dobrodošli u najnovije izdanje Lab 76 broj 309 i dobrodošli u još jedno izdanje posvećeno Formuli 1, naravno tu je onda gospodin Pavle Živković. Ćao Pajo! Ćao Srki, ćao svima! Si mi dobro? Super, super. Evo utorak i nismo stigli ni da se okrenemo ka Monaku, a već imamo nova potpisivanja, promjene, odlaske, Rob Marshall više nije deo Red Bull Racinga, naravno pričat ćemo tek o tome, ali pre svega želimo da vam kažemo da budete dobri jedni prema drugima, da se naravno mazite i pazite i vozite i vodite računa jedni u drugima, a istovremeno ćemo vam postaviti pitanje ko je za vas vozač dana bio u Monaku, od nekih poučnih, mudrih, dobrih priča, šta da vam kažem ljudi, budite zaista dobri jedni prema drugima. Pre svega i naravno vodite računa zaista i udrite like, naravno možete i subscribe ukoliko vam je naš kanal zanimljiv. Inače hvala ljudi, nemamo predstavu što se trenutno zbiva, ali došli smo u roku dve nedelje do 26.000 subscribera. Hvala na tome, hvala na svoj podršci, da maknemo velikom Srkiju koji napušta preduzeće. Veliki Srki, završilo se podcast 1 na 1. Ko prati NBA, topla preporuka, mi smo večeras ovde oko Formule 1, ali neke lepe stvari, tako da eto ljudi, samo da vam kažemo hvala. Nemamo nešto mudri da dodamo od svega toga, čak smo razmišljali da li da nešto sad se zahvaljujem na društvenim mrežama, šta da stavimo, upitnik, zašto, kako, hvala. To je sve što možemo otprilike da kažemo, ali... Više reči na 30.000. Da, može tako nešto, ali veliki pozdrav zaista i nadam se da ste uživali u velikoj nagradi Monaka, bila je zabavna, mislim da ćemo morati samo da promenimo naslov, da ćemo morati prebacimo rulet Monako, kako god baciš ono, ne završi na nuli na kući, završi na kecu na kod kecu. Maxa Verstappena, da. Otprilike se završi, da, to sam baš razmišljao kad smo pričali o naslovu, znači nije ovo kazino, ovo je rulet, ali kotla, sve na kecu, floptica sve na kecu. Je, magnet je ispod broja 1, to je zalepljeno, ali je bilo stvarno fenomenalno i veoma zabavno, čak toliko uzbudljivo da nekako, kada pogledaš toliko izvestan rezultat, a s druge strane kaš, čekaj, bila je po ovim onako, svašta se izdešavalo. Super trka, kad i to, kad slegnu utisci, pogotovo postavljanje svešta, koliko ima tu pričica u stvari u tih sat i po dva, koliko je trajala trka, mnogo pričica za analizu. Jeste, ima baš lepih nekih stvari, nadam se da ćemo se danas dotaći pa pogotovo, svega. Pogotovo lepih iz perspektive čoveka koji je lider u šampionatu koji pobedi u trci. I njegovog tima. I tima, i kako je vozio u subotu, kakav krug je u kvalifikacijama odvezao, šta je sve to bilo za pamćenje, pozdrav za našeg Hasana Bratića, pozdrav za Andreja Isakovića, imamo i fotke od njih iz Monaka. Inače, da, lepa priča, evo nešto pozitivno za večeras. Hasan Bratić, nešto pričamo, Hasan i ja radimo, svi zajedno pomažemo Hasanu, on nama pomaže, mi njemu, i na Instagramu često idu fotografije, svašta nešto se događa. I... jutros Hasan u komunikaciji, sad saznaćete s kim, ja nisam znao šta se događa, odjednom na profilu Fernanda Alonso, ni manje ni više dvostrukog svetskog šampiona, story, fotografija kako njegovo stopalo stoji na pobedničkom postaju na poziciji broj 1 i at Hasan Bratić i zapravo mention Hasana Bratića, to je spominjanje, i odjednom samo vidiš brojki kako rastu, koliko ljudi počinje da prati Hasana Bratića i sad dopisujem se nešto, Hasan, Fernando rekao, ok, kad te svetski šampion tako, i ne mogu kažem samo ispoštuje, nego te i profesionalno pogura, možeš samo kažeš fenomenalna priča. Fenomenalno. Inače, pa da, ponekad... To je taj ljudski moment, taj je to što ima Hasan, znaš, da napraviš uz posao da imaš ovaj neki dobar odnos sa ljudima sa kojima radiš, a očigledno da je Hasan voljen tamo, što je kombinacija ovaj, sjajnog profesionalca i sjajnog čoveka, tako da to je to. I ja ga pitam, fotka kaže, ja poslao Fernandu. Ok, tako i ja pozovem Nanda svaki dan i kažem, Fernando, može mala pomoć prijatelja, ali mnogo lepa priča i ima jedna stvar, moram to da ispričam, pošto je, ajde, možda sad ovo prilike suviše ponekad zabavno, pošto Hasan je nama da dozvolio da koristimo, to je da pristupamo njegovom profilu, da mu pomognemo oko postavljanja nekih postova. I povremeno izađe poruka, Fernando Alonso je napisao poruku direktno na Instagramu Hasanu Bratiću. Sada ne mišljamo napišem kako ti je ona strategija bila u subredelju i Hasan samo da me lepo izbaci sa svog profila i to. Ali mnogo taj lep moment, Hasan je ne brini, čitamo poruke ili izađe poruka, da. Fernando Alonso ti je pisao. Okej, okay. Samo hoću da vam kažem da je Hasan Bratić zaista jedno cenjeno, kao što je pa rekao ime.
i prezime i ljudina pre svega koja nama pomaže. Zašto? To ni mi ne znamo, ali hvala Hasane, samo nastavi. Nešto je video i on u nama. Nešto je video u nama, Hasan Bratić, da. Nadam se da će nam se pridružiti, nismo ga uznemiravali, imaju baš dugačak put, treba... Već je gledan telefon, vjerojatno je već poslao poruku. Vjerojatno je već poslao poruku, vjerojatno kaže opet, šta pričate ljudi, aman, nije sve za televiziju. Ali samo smo hteli da mi ispričamo koliko su zapravo svi ti ljudi. A što se tiče Fernanda Alonsa, ako već nije stekao popularnost kod nas, onda je ovim potezom još više, jer ovo je zaista lično. Kad ti odlučiš, rešiš tako da pomogneš nekome koga mi toliko volimo, pa nemamo ništa da kažemo osim hvala. Pa da, on je popularnost tekao od davnih dana. Jeste. Ali ajde, analizirat ćemo. Pričat ćemo o tome. Imamo o čemu da pričamo. Vladiš tih pogleda na sve što se dešavalo. Ali da. Samo kao uvod za sve oni koji eventualno ne znaju, iza nas šesta runda ovogodišnjeg šampionata sveta, Formula 1, 2023. godine, ako ovo kažemo, neka gleda u budućnosti. I šta se desilo posle šest trka, u šestoj trci, četvrta pobjeda ove sezone Maxa Verstappena, još uz dve druge pozicije, blizu maksimalnog broja poena, 144 poena, 105 poena Sergio Perez, doći ćemo do toga kako se to desilo, ali ukratko, incident u Q1 delu kvalifikacije, analizirat ćemo ga, sad samo da kažemo šta se zbilo, udari u zidu prvoj krivini, startovao poslednji, završio 16. posle prilično uzbudljive trke, iz pozitivnih i negativnih razloga, treći u šampionatu Fernando Alonso, koji je zauzeo najbolji plasman ove godine, druga pozicija, peti put na pobedničkom postolju u šest trka, na četvrtom mestu Lewis Hamilton, koji inače zabeleži najbrži krug tokom ove trke, bio je četvrti u novom Mercedesu i to je tema. George Russell bio peti u drugom Mercedesu, dakle Mercedes četvrti, peti. Na šestom mestu Charles Leclerc, kakva opet priča iz Monaka, a u šampionatu je inače iza Carlosa Sainca, koji je šesti, sedmi u šampionatu, međutim šesti u trci bio Charles Leclerc. Preskočio sam jedno ime i prezime, namerno doći ću na kraju kada je reč o svojačima pojena do njega. Sedma pozicija Pierre Gasly, osmi Carlos Sainz, deveti Lando Norris u McLarenu, deseti Oscar Piastri u drugom McLarenu, a treće mesto pripalo Francuzu u Alpini, jedna od najlepših priča, a mnogo ih je bilo. Ukratko, Monako, padala je kiša, lude kvalifikacije, jedne od najboljih koje smo ikada imali prilike da gledamo. Max Verstappen koji tri puta morao da izlazi na stazu, uprkos činjenici smo ovde očekivali da ga drugi pobede, paju, ajde, aj moramo da krenemo od tih kvalifikacija. Kada je bilo najtvrđe, najžešće, dva udarca u zid, najbrži krug u Monaku, pol pozicija, prvi put u njegovoj karijeri, druga pobeda, ali to u subotu izgledalo stvarno spektakularno. Ono je bilo za pamćenje. Jeste, baš su bile fenomenalne kvalifikacije. Neko je čak obećavalo da tokom Q1, Q2 da će Max možda imati i veću prednost, ali onda su se pojavili, ukazali su se negdje Alonso i Leclerc i ono što nismo bili u direktnom prenosu, to su ta tri izlaska, znači tri brza kruga koji imao Max, jedan više u odnosu na Leclerca i Fernanda Alonso i taj posljednji krug kada imao kontakti sa zidom, ali je odvezao fenomenalno, pogotovo taj treći sektor i videli smo od početka da Red Bull ima prednost u trećem sektoru i čak i novoj stazi koja je satkana od tih sporih krivina i svega onoga što bi odgovaralo, generalno jeste odgovaralo Aston Martinu i Ferrariju, ali je Max Verstappen u tom posljednom sektoru, eto koliko taj DRS, koliko znači Red Bull ove godine i koliko oni imaju tu brzinu, bez obzira što to pravac nije one kao u Azerbejdžanu, ali je prosto dao tu krucijalnu prednost, dao Maxu da ipak čak i uz kontakt sa zidom dođe do pol pozicije koja mu je u suštini pokazalo se otvorila vrata pobede uz naravno onu krucijalnu odluku koju imao kada je pitanju izbor pneumatika, tražio je da ide na intermedije i to je u suštini taj potez negde je samo potvrdio njegovu dominaciju kroz trku, dominaciju i kao neko ko pravilno odlučuje i ekipa koja dobro rezonuje, dakle jedna kombinacija Red Bull, Max Verstappen koja je prosto nezaustavljiva i sad već možemo pričamo o tome kada će i da li će uopšte ove godine neko zaustaviti Red Bull i Max Verstappen. Ja sam zaista mislio da on neće pobediti tokom velike nagrade Monaka. Pa, očekivao sam Charlesa Leclerca iskreno, ali sam čak negde gledao i u pravcu i Fernanda Alonsa. Nisam znao šta možda čekamo od Mercedesa, iskreno nisam vidio Maxa Verstappena kao pobednika ove trke. A desilo se upravo da je pokazao još jednom da je ovo zaista njegovo vreme.
njegova era. Ovo je 39. njegova pobjeda u karijeri. Sada je najuspešniji vozač Red Bulla svih vremena. Imali su po 38 pobjeda pre ove trke Sebastian Vettel i Max Verstappen u bojama Red Bulla. Da napominjem, u bojama Red Bulla. Međutim, sada stoji na vrhu te piramide u austrijskom timu. Nema još ovih 4 titula, međutim, ovo je veliki korak u tituli broj 3. Ono što rekao sam to u prenosu, to je moj utisak generalno. Ono što me zabrinjava, zaista iz pozicije šampionata i nekih neizvestnijih trka, što ne vidim ni jednu silu, ne vidim ni jednog vozača, ni jedan tim koji uopšte razmišlja o tome kako da pobedi Maxa Verstappena. Ne vidim način kako to mogu da uradi. Sada se ukazala prilika Fernando Alonso, ali ajde doćemo kasnije. Ali vidi, ali tu je Fernando. 1.11, 4, 4, 9 je bio krug Fernando Alonso. Pa, znaš kako? Da tražiš pa zna, da, ali dolaziš onda se vraćamo na tu kobnu odluku kada on stavlja gume za suvo. Pazi. 15 sekundi kasnije Esteban Okun ide na intermedija. Ti stavljaš gume. I sećaš se kako smo kritikovali Charlesa Leclerca što ne donosi on sam racionalne odluke, da ne čeka tim da tim reaguje, ti si dvostruki šampion. Ti imaš najbolju procenu onoga što se dešava na stazi. Pričamo o Alonsu. Ti treba da budeš taj koji će da povuče kritičan potez. A ti si doneo odluku koja te koštela bitke za pobedu. A 20 sekundi kasnije čuješ Maxa koji poručuje da hoće gume za promenljive vremenske prilike. Pazi, doći ćemo tu, ali bih se vratio samo na sekundu subotu, znaš zašto? Prošle godine pol pozicija Charles Leclerc 1.11.3.7.6. Ove godine pol pozicija Max Verstappen 1.11.3.6.5. Dakle, bukvalno govorimo o 11.000 delova sekunde boljem krugu nego prošle godine što je vozio Leclerc u Ferrariju. Ok, drugačiji uslovi i postoje tu razlike, ali opet možemo da poredimo. Sainz je bio treći, drugi je bio Sainz, treći je bio Perez, Verstappen četvrti. Alonso u Alpini prošle godine 1.12.2.4.7. Sada ove godine 1.11.4.4.9. Inače, Charles Leclerc je vozio ove godine 1.11.4.7.1. Dakle, bukvalno za 95 je tinki sporije nego prošle. Ali ću da ti pitam nešto drugo. Koliko je vozio Okon u Alpini ove godine? Okon u Alpini ove godine, samo sekund da ga nađem, Alpina ove godine, Okon, 1.11.5.5.3. Značno brže od Alonso. Ali hoću nešto drugo kažem, bio si tako blizu pol pozicije, da si imao pol poziciju, da si startovao prvi, ti već tu imaš u velikoj meri pobedu u svojim rukama, ali ko ti to nije dao, niti dao Verstappen, bukvalno ti nije dao, udarac tamo, pri čemu dva udarca ima u tom krugu, pogotovo onaj udarac na startu ciljnom pravcu, inače pitali su Filipe Masu na Formula 1 kanalu zvaniču, šta mislite o tome, kaže pa jeste videli koliki su bolidi. Pa kako da ne udari na onom izlasku kad kreneš da dodaješ gas. Yes. Ali je Max bio taj koji je na volju otišao do vrha. To je ono što mi je poenta. Alonso je uradio sve što je mogao. Nije bilo dovoljno. Znaš kako? Nije bilo dovoljno. Ja sam se pitao kasnije kad je završena trka. Ajde, ti i ja smo se posle i ovaj, dosta sam razmišljio o trci. Da, ali časkali smo, ali smo se u nekom momentu i rastali. Razmišljio sam šta bi bilo da je Max bio i treći u kvalifikacijama. Šta bi bilo? Znaš šta sam ja razmišljao? Evo iskreno. Hoćete kažem iskreno, mislim da bi pobedio. Mislim da bi pobedio. Okej, ali mislim da bi pobedio trku opet zahvaljujući tome što se da bi bolje učini, što se bolje prilagođavaju i oni tim na datu situaciju. I oni tim, to što ti kažeš šta mene zabrinjava? Zabrinjava me što ne vidim, kažem ti, tu silu koja može da ga zustavi. Znaš, što on donosi prave odluke u saradnji sa timom. Slažem se, Aston Martin nema taj pobjednički mentalitet i treba će godine da ga izgrade. Slažem se. To je to. Ali zato si ti si taj koji ima pobjednički mentalitet, da ti si taj pobjednik. Ali kad si poslednji put pobedio? Pre 10 godina. Činjenica, ali si pobeđivao. Jesi. Ali si pobeđivao. I dalje si Fernando I da li smo saznali na kraju šta se dogodilo? Da li je saopštio? Pa, David Coulthard ga nije pitao na ceremoniju. Alonso je bio zbunjen kritikama upućenim na njihov račun. I sad, to je veliko pitanje. Neki kažu da gume... Alonso kaže, ljudi, staza je bila toliko suva u tom trenutku da te gume ne bi mogle da funkcionišu kako treba. S druge strane, neki kažu ne bi funkcionisale zato što se ne bi zapravo dovoljno zagrejale. Sad, to je malo oprečno. Da ako je staza suva, one će se sigurno zagrejati, čak pregrejati. Ali opet, to je... Pazi, koji je to krug? Ja mislim da imamo i grafikon, ako se ne varam. Dakle, to je krug broj 54. U momentu u kojem ti... E sad, tu postoji problem. Zašto? 54, evo ga.
Dakle, ja se s tobom slažem. Ja mislim da Aston Martin ovde malo beži od surove istine koja se zove ispustili smo pobedu iz ruku. I zato jedan od naslova jeste da li je Fernando Alonso izgubio, propustio pobedu. I možemo odmah, ajmo da skočimo u tu temu. Dakle, evo, meni je najinteresantnija tema. 54. krug ti menjaš gume jednom. 55. krug ti menjaš drugi put. 19 sekundi se prosečno izgubi na promjeni guma. Kako može Aston Martin da me ubedi da nisu ništa izgubili time što nisu promenili gume na gume za promenje vremenske uslove u tom trenutku? Mogli su da budu negde barabar sa Maxom. Ja sad ne znam da li bi imali prednost, ali su mogli da ostanu u trci. I imali su još su prvi povlačili potes. Jeste, i sad pazi sad ovo. Dakle, imamo Valterija Bottasa koji je u 51. krugu otišao na gume za promenjive vremenske uslove. Valterija je izdržao do kraja trke na njima. Krug manje činjenica vozio pošto je zaostao za ceo krug. Ali si imao makar jedan krug gde si mogao da posmatraš Bottas i njegove rezultate. Kad je oko, diša, meni je to društvo koje se pojavljaju odmah. Istom krugu. Nemam naočare. Nemaš naočare. Ne, čitam ti, Pajo. Okon 54-ka. 54-ka. Okon ide, ja mislim, 15 sekundi postaje los. Tako je. Ko još ide? Na gume, tačno, ide cela ekipa koja stavlja gume za promenje. Ide Lewis Hamilton, ide George Russell, to je double stack koji se praktično dešava, ide Pierre Gasly, ide Lando Norris, ide Oscar Piastri. Znači, neko je pogrešio. Tako je. Ko je pogrešio? Pa, vidi. Znači, ti si, ok, drugo mesto je... Najbolji plasman ove godine, sve to super i tako dalje. Ali ti si Fernando Alonso. Znači, nisi ti Lance Stroll. Nisi ti Lance Stroll. Da si Lance Stroll, pa ok, mogu da razumem, ajde, znaš, nisi se prilagodio, drugo mesto, znaš, u glavi ti odzvanja to drugo mesto i ti si zadovoljan tom pozicijom. Ali Fernando Alonso mora da razmišlja drugačije. Ovo je ujedno bila najbolja prilika da konačno dođe do triumfa. Slažem se s tobom. Iskreno slažem se, nema šta. Grafikon, mada ovo ja mislim da ovde želimo da pohvalimo Aleksu Vuče koji je počeo sad da razvije druge grafikone. Ovo je još uvijek malo jasnije. Aleksa, vežbaćemo ovo, ima da namestimo da bude najpregledniji ikada. Ali ono što si lepo rekao, Alonso Okon, to je situacija koju treba posmatrati. 54. prelazi se na srednje tvrde gume, čak ne može ni boja da stane, pošto u sledećem krugu promeni u gume Alonso, i onda dolazi Okon odmah iza njega i prelazi na gume za promenje vremenske uslove. Koliko god i mi volimo Alonso, ja, pogotovo da ti kažem, za ovu celu priču, to je greška. Opet se vraćam se na ono, na to je moje mišljenje. Verstappenu i Hamiltonu to ne može se dogoditi. Vrlo teško. Šta je rekao Max Verstappen u sledećem krugu? Nemoguće, ne može da im se dogoditi. Prosto ne može da im se dogoditi. Kako je glasila poruka Red Bulla ka Maxu Verstappenu? Je li idemo na gume za suvo? Ne. Idemo na promenje vremenske uslove. Ćao. Tačka, kraj priče. To je to. Šampion je progovorio, šampion je svoje rekao, ad acta je stavio dobio na cela priča. Dobio je pitanje, stavio do znanja, to hoće, to je dobio, pobedio u trci. Da je Alonso imao za promenje vremenske uslove gume. U momentu kada Max izlazi na stazu, one su već pripremljene. Dakle, one su bolje pripremljene nego Verstappenove. Verstappen ima krug manje. Imamo dramu. Imamo ozbiljnu dramu. Ne znamo gde se Max vraća na stazu u tom momentu. Šta misliš, da li bi ga jurio? Pa da, okej, okay, ali... Ali dobili bismo daš koju priču. Dobili smo veliku trku. Može fotka iz kvalifikacija Maxova. Da li bi ga jurio? 100% bi ga jurio. Sigurno. I sad zamisli Fernando Alonso. Evo ga točak iz kvalifikacija. Foto by Hasan Bratić. Inače, hvala Hasane na ovome. Ovako izgledao prednji desni točak posle onog kontakta sa zidom na startno ciljnom pravcu. Dakle, do kraja, u kvalifikacijama, u momentu kada ti ako pogrešiš, savio si svoj bolid, startuješ sa pete pozicije, nema pobede gotovo izvesno u Monaku, ali ti si šampion koji u tom trenutku ima ranjenog klubskog kolegu i jednog od ljudi koji se bore za titul, on je favorit, Max je jedini favorit za osvajanje titule, to je za odbranu titule, i dolazimo u situaciju i on kaže, ne, ovo je, ja sam ubeđen da njemu bilo u glavi, nema šanse sad da pustim, sad zadajem onaj udarac koji je neophodan svima, pogotovo Perezu koji startuje poslednji, i evo ga. I sad zamisli po kiši, Verstappen na gumama za promenje vremenske uslove, izgubio poziciju, nadigrao ga je Alonso sa Aston Martinom. Rekao sam ti dva pogleda kada su u pitanju ove Maxove pobjede u Monaku. 2021. koja je bila kritična i tako smo je apostrofirali. To je bio moment kada on mora pobedi, jer je Red Bull u toj fazi godine bolje funkcionisao u tim sporijim krivinama i to je bila Maxova prilika da zadrži priključak sa Lewisom Hamiltonom. I rekli smo tada, tačno se sjećam i podcasta, Max ovo mora pobedi. Max izašao na stazu i pobedio. Sada je imao drugu vrstu, pa je nazovi pritiska, suočavao se prvi put ove godine sa situacijom gde on nije favorit. Realno.
On ovde nije bio favorit. Favoriti su bili Aston Martin, Ferrari, imao je šansu i tim Mercedesa, mada nismo znali kako izgleda ta B specifikacija, kako će se ponašati, ali Aston Martin i Ferrari su, evo i gledamo prethodne dve godine, Charles Leclerc dve pol pozicije, Aston Martin koji se sjajno ponaša na stazama koje su satkane od tih sporih krivina, Max nije bio ovde favorit kao što je bio u prethodnih pet rundi. Međutim, Max je ovde opet pokazao zašto je najbolji, zašto je šampion, odradio posao. Simply perfektno, lovely. Ma da, perfektno. On, ekipa, nije ga pokolebalo ništa što je Sergio Perez napravio onu grešku, mada opet kažem, to nije neočekivano Sergio Perez kad god. Ajmo Sergio kad god Perez, stavimo neki teret očekivanja i njegovo leđe, on to neume da nosi. Sergio. Pada mu u džak. Baš sam očekivao sada da pokaže, ja nisam očekivao ništa. U pravu 100%. Mislim, nikad ne očekujemo njega u momentima kada javnost od njega očekuje. Taj pritisak ne može da ponese. Znamo da pa prosto nije šampion. A to je ključna stvar. Dakle, ti si ja ovoga vikenda smo baš se bavili pritiskom. I spomenuli smo čak to prenosno. Borussia Dortmund, na primjer Bayern München. Pa da, malo smo i pratili. To, pa to ti je to. To ti je to. U ključnom momentu. To je razlika. Tebi je od 80.000 ljudi na tribinama oko stadiona. Svi su u žutom, čekaju tu titulu. Borussia Dortmund. Pa da, pa ti praviš palir za igrače kao da su oni već osvojili nešto. Dakle, ne, moraš ići na teren da osvojiš. Pa ne, nego napred slaviš. To ne ide. To Bayern ne radi. Bayern je otišao svoju titulu pa onda slavio. Pa to je to, to su razlike. Znaš, nije to ništa slučajno nema u sportu. Tako i ovo nije, znaš, ovo ko je očekivao da će da bude ovaj, ok, mi smo novinari, pa treba malo i da napraviš priču neku, znaš, da se uhvatiš za neki detalj, prosto ja sam je nemaš tražio, opciju. Znaš, pa ne, ali nisam tražiš ono, tražiš nešto što realno u nekim procenama bi mi moglo da se dogodi. Imaš dva Red Bulla koje su najbolje, imaš dva vozača koji imaju moćne mašine, pa očekuješ da se trkaju, znaš. Ali prosto nisu isti nivo. Znaš šta mi je palo na pamet? Deki što nam je podelio Neymarovu izjavu. Neymar, čuveni fudbaler brazilski, koji je rekao, mnogo navijam za Luisa Hamiltona, zato ću da podržavam Red Bull i njegov tim. I sad se razmišljaš, M je Monster sponsor, imao s Monsterom limenku, M je Red Bull najveći rival, M je protiv Red Bulla izgubio osmu titulu protiv Maxa Verstappena, ali podržat ću Red Bull. Ne kritikujem Neymara, samo bi bilo simpatično na nivou, čovjek ni ne mora to da zna, ali bi bilo simpatično na nivou, čekaj, dakle, možda Neymar nešto zna što mi ne znamo, šalimo se naravno. Doveden je tamo. Verstappen i Hamilton, znaš, zajedno u ekipi, gotovo nemoguća misija. Mada je Deki da je zanimljiv komentar. Sve ih više ima koji uopšte ne razumeju, znaš, nego tu su da budu deo Mahno šova i čao, jave se i čao, to je čao. To. Čao svima. Čao. Ali znaš šta mi to takođe govori? Koliko je jak brand Luisa Hamiltona i koliko je jak brand Red Bulla zapravo u cijeloj priči. Pa vidu si ekipa generalno oko Luisa. On je pre početak trke, on se izljubio sa pola publike. Pola ljudi, bukvalno. Da. To je to. Da, vidim da su i kolege iz društvenih mreža kao priču za Reels. E, počeli smo Shorts, Reels, to je mnogo ljudi tražilo. Pa ja to ne uređujemo, ne ugrađujemo se nama, pošali mi smo u zonu. Okej, ako vi kažete da to glavna stvar, idemo. Ljudi, to je, mislim, prilagođavamo se i mi se prilagođavamo prosto, znaš. I znaš da smo i na TikToku. Stvarno? Da, nisam ni ja znao. Moraš da mi šalješ na TikToku. Igor mi je javio kao, dobro ide, šta dobro ide, TikTok, koji TikTok, aman, ali nema veze. Uključit ćemo se i tu priču. Ljudi, modernizacija, evo, gospodin je možda malo mlađi od nas, ali ovde sede se... Koju godinu? E, podmladio si se, moram da primetim. Da. Pa du, ja sam mlad čovjek. Ti si mlada, sad si još više podmladio. Malo brijanje, palo. Osvežio si se u metropolu. Elem, ali hoću da kažem, iz te perspektive mi je samo bila simpatična ta priča Hamilton Ferrari, sad Hamilton Red Bull, rekao da napravimo od toga priču. Nema priče, to je samo simpatičan moment gde je Neymar prosto čovjek koji je očigledno... Kako? Jeste prijatelj, a ne, sve okej, okay. Više se šalimo u kontekstu toga da je Red, ko zna, idemo mi nazad na stazu, Elem, Red Bull i Sergio Perez, nema ga, i pa je, nažalost, mislim da moramo da prihvatimo činjenicu da jednostavno Max je sad pogotovo stavio do znanja svima, ej, ljudi, nema diskusije, ali mi je lepo što je pustio Red Bull da se trkaju, nije bilo, ej, trkajte se, pa da vidimo, i to je to, i Deki je dao zanimljiv komentar, interno smo nešto se dopisivali, Deki koji kaže, Red Bull je zapravo
upravo naslednik Ron Dennisovog McLarena, a to je ovde se traži samo trkanje, profesionalizam tog tipa, nije nam bitno fotografisanje toliko, to će marketing da odradi, ali ono što nam je bitno, staza. I tu Helmut Marko je baš surov. I rezultati su tu. Pazi, pa ovo je veliki korak, ajmo da pričamo i o tome. Ako je bilo ikakve sumnje, 144 poena čovjek sada ima u šampionatu. Ma da, mislim, pazi, i da nije pobedio, to je prednost priča, je ogromna. Daš, velika je prednost i velika je razlika. Mnogo se raduje Barceloni, jer ćemo dobiti, konačno idemo na neku, na stazu koja je trkačka. Naš. To, ej, baš se radujem. Više, i malo šikane. Mi, ovo je bila fenomenalna trka, ali malo mi dosadili su mi se šikane i baš mi ono... Sad su ukinuli skroz u Barceloni. Tako, ne volim, mislim, ove, kako se zove... Gradske staze, više mi ono... Puni kofer gradske staze, znaš. Gde si krenuo, pomislio sam kuku, ne, stvarno, bit će baš, pravo pip. Ne, Monako je super, ali ovo je baš, ovo je, više je... Prelilo je čaš. Da, dosta je bilo. Da, ali malo da se trkao malo. Ali opet, lepa trka, lepa priča. Ne, ovo je fenomenalna trka. Ovo, ja sam uživao. Kažem, isto, fenomenalna trka, jer baš nudi mnogo prostora nama, nudi i svima koji vole formulu za onako jednu detaljnu analizu, jer mnogo tih sekvencije je bilo koje jasno govore o tome zašto je Max šampion i zašto konkurencija ne može da isprati ono što radi Red Bull, čak i u situaciji kada im se ukaže makar promil šanse da im naude. Eto, to je poenta cele priče. A doći ćemo i do još jedne ekipe koja imala šansu, a nije iskoristila na pravi način. Apropo tvoje malopređešnje priče, Alonso i tako dalje, iskoristio bih, ako možemo, grafikon Ver Alonso. Dakle, Aleksa Vučević je polio grafikonima, da, sa svih pa, strana. Uvijek, dakle, da. Ali ima baš u trci krugovi poređenje između krugova Alonsa i Verstappena i tih momenta kada je ko stajao, kada se zapravo, gde su nestali zapravo, gde je nestalo na neki način vreme, slobodno možemo da kažemo, pri čemu, gde nastaje problem, ono što je meni zanimljivo u celoj priči, jeste zapravo taj 54. krug, to je 55. i 56. gde je tu Verstappen otišao na zamenu guma, gde je potrošeno vreme, kako je odjednom izgledalo kao da su, poslaću vam kroz Slack. E, dakle, trebalo bi da se vidi i tu je zanimljivo zapravo videti ono što si malo pre spominjao. Gde je nestalo vreme Fernando Alonso i kako su zapravo propustili jednu fantastičnu priliku da skoče. Ako nema veze, idemo mi dalje. Da, pa pričat ćemo kad se pojavi. To je nešto drugo, nema veze. To možemo vratiti za kvalifikacije. Ajmo da iskoristimo kad si već to izvukla. Dakle, pogledajte ovo. Ovo je poređenje, ako možete uopšte da vidite, Verstappen i Alonso, gde je čovjek napravio razliku kada je reč o kvalifikacijonim krugovima. I ako pogledate, Verstappen je, dakle, u delovima staze u kojima je brži. Dakle, na startu ciljnom pravcu, uspon tamo ka krivini broj 3, kompletan prolaz dole ka tunelu i onda tu kreće Alonso da bude brži, međutim, kroz treći sektor, crven je treći sektor, to je bio fenomenalan, zaista. Ovo je za posebnu analizu, dakle, ovo ćemo vratno u četvrtak malo više da obradimo, nadam se ovog četvrtka da ćemo se lepo organizovati i da analiziramo Mercedes, ali spektakularna vožnja. Pa, ali kvalifikacije generalno i Alonso i Leclerc su bili sjajni u kvalifikacijama. Nema ni njima šta Leclerc se zameri. Leclerc još nismo da. Da, ali u kvalifikacijama nema šta da im se zameri. Razlike su bile minimalne. Prosto je Max u tom trećem sektoru bio ubedljivo brži od jednog i drugog. I sad možemo pričamo o tom, o činjenici da je Red Bull bio jasno fokusiran na kvalifikacije, što potvrđuju i ta tri njegova izlaska. Tri brza kruga, jer dok mi nismo vidio TV prenosu, jednom momentu je Max bio četvrti. Leclerc i Alonso bili prvi drugi. Izlaza kada je završio četvrta pozicija za Maxa. Četvrta pozicija za Maxa, tako izlazi je. Izlazi drugi put. Izlazi drugi put. Izbija na prvo mesto, pada na petu poziciju tako i onda mu treba treći izlazak. Onda mu treba treći izlazak i u tom trećem izlasku on dolazi do pol pozicije. I to do kakve pol pozicije? Vrtimo malo jedno drugo, nevjerovatne su odluke. Zato što bilo je mnogo, bilo je mnogo bitnih ovoj stvari. Inače, Alonso, apropo tog momenta, dakle, evo, sad ćemo da izvučemo, dakle, zapravo gde je taj krug i to poređenje koje smo imali, ali je propuštena prilika. Zaista sam ubeđen da je propuštena jedna velika prilika. Sigurno, to nema dileme. I to prilika za šta? Evo dve fotke koje Hasan fotografisao, koje podelio
upravo Fernando Alonso, da se popneš na prvo mesto, što bi bila za Aston Martin u ovim bojama prva pobjeda. Racing Point, to je nešto drugo. Sergio Perez je doneo tu pobjedu Racing Pointu, ali to je onaj roze bolid, neka druga priča, neka druga godina, neko drugo vreme. Ovo je nova era Formule 1. Aston Martin koji je upravo potpisao ugovor sa Hondom, sa Alonsom je stalno na pobjedičkom postolju. Pričali su o tome da će se boriti u Monaku i to ti je Ja moram ti kažem, meni je ovo u granici Landa Norrisa u Rusiji i McLaren. Znaš, ja ne vidim razliku. Može neko da, znaš, može neko to da smeta, da se ljuti zato što voli Alonso, ali meni je to taj nivo greške. Bazi, nivo. I ako smo, znaš, ako smo nalazili neko razumevanje tada za McLaren, za Landa, jer, znaš, ideš prvi put ka pobedi, pa možda nemaš taj neki osjećaj neke odluke ne idu u skladu sa onim što se dešava na stazi, mislim da Fernando Alonso prosto ovakvu, iz mog ugla grešku, ja kako bi ti rekao, njemu se to ne prašta. Znaš zašto je možda manje dramatično nego sa Norrisom? Norris je u tom trenutku završio daleko od pobjedničkog postolja, a Alonso je ovde ostvario najbolji rezultat ove sezone i mislim da iz te perspektive zadovoljni smo. Drugo mesto, srebrna je medalja u pitanju ili pehar, malo manji kako god, ali rezultat ako pogledaš, na to bi je kao sve ovde ok, ja, ali ako gledaš situaciju, a znaš šta, nije ok. Znaš šta je meni problem? Što ja ne vidim u Aston Martinu, nisam video da oni žale previše za propuštenu šansu. Oni se raduju tom drugom mestu. Oni sebe nisu videli kao pobednika trke. A McLaren tada, ako se sjećaš, oni su se ljudi pokidali što nisu pobedili. E to ti je, opet je to razlika. To je sad onako malo, ajde da kažem, neki plus u celoj priči za Landa Norris i za McLaren u odnosu na ovu poziciju Aston Martina. Ne, i evo pogleda upravo na to. Dakle, Verstappen je gornji kadar, donji kadar je Alonso i može da se vidi zapravo kako jedan i drugi počinju da gube vreme. Dakle, gube vreme kada je reč o momentu kada će da promene gume. I ti kada pogledaš taj 55. krug, koliko je sporiji 55. krug za Maxa Verstappena. Dakle, to su žute zastave istaknute duže staze. On tu već gubi vreme. Dakle, najduži krug zapravo nije krug kada je promenio gume Max Verstappen, nego je krug u kojem je on veoma spor jer je na gumama za suvo i pokušava po vlažnoj stazi da se dogega nekako do pit stopa. I dakle, taj krug je mnogo važan. Kada pogledate, taj krug je duži od kruga u kojem je Alonso otišao i promenio gume. Dakle, mi govorimo, Alonso je po kiši vozio sjajno na gumama za suvo. U tom momentu Max ima probleme. Dakle, ne može da stigne, jer ne zaboravimo, ajmo da se vratimo i na to. Ako možemo da pogledamo taktiku koju su imali na početku trke, jer mnogo je zanimljiv zapravo situacija koja se tu dešava. Rezultat je zapravo izbor strategije na početku trke. Fernando Alonso izabrao tvrde gume. Dakle, pravi potezi povukla ekipa Aston Martina. Inače, to što piše da su korišćeni, imaju samo jedan krug u sebi, skrabovane, samo su izgrebane praktično. Verstappen kreće na srednje tvrdim. 55 krugova on je na srednje tvrdim gumama i govori ekipi, ja ne mogu više ljudi. Šta je rekao na kraju trke? Ali sam morao da ostanem na stazi da ne bih dozvolio prednost Alonsu fizički da bude ispred mene. To je to. I šta se dešava? Ti sada imaš čoveka koji je na uništenim pneumaticima, kiša počinje da pada, on kliza po celoj stazi, jedva stiže do garaže, ti si završio na svojim tvrdim gumama sve što je trebalo, tu je, na tebi je ta odluka o 54. Znaš šta meni smeta? Pa, budi hrabar. Znaš, pa to smo ajmo, pričali. Budi hrabar, pa to ti kaže, pa uradi to je, posao. To je ono što, znaš, zadovoljavaš se kao, ajde, znaš, budem drugi. Ne, to je trojka u poslednjoj sekundi. To je daj mi loptu sad, neću ni da probam. Mislim da Aston Martinu bi drugo mesto značilo da nisu imali pre toga tu seriju trećih mesta Fernanda Alonsa i naš drugo mesto u ovoj... Pazi, ti misliš da će Aston Martin biti ispred Mercedesa na kraju godinu u plasmanu konstruktora? Ne. Pa ja mislim da će biti razlika minimum 50. Znaš zašto neće? Prvo, ajmo da pričamo i o Lance pa Strollu. Pa nemaju drugog vozača, tako je. Gde je Lance Stroll? Pa, koji je odustao jedini po svim ovim uslovima? Lance o Stroll. O tome pričamo već godinama. Inače, to je možemo ponovo da vidimo grafikon sa promenama guma. Ko je menjao u 51. krugu gume i prešao na gume za promenje vremenske uslove? Lance Stroll.
Aston Martin je imao Lensa Strola na srednje tvrdnje, na gumu za promenje vremenske uslove. Na zelenim gumama je Lens Stroll, koji si inače, sad porede ga sa fliperom, stvarno je odigrao fliper po odbojnim ogradama Monaka. Jedan udarac, drugi udarac, treći udarac. To je neoprostivo. Ovo je sada već nedopustivo. Može da bude sin vlasnika firme koliko god hoće, a ti si došao do stadijuma dok ti se odbijaš od ograde, tvoj klubski kolega se bori za pobedu potencijalno. Pa da, i to je opet ništa neočekivano. Nije priča uopšte. Ali pazi, čak i Kevin Magnussen uspeo posle svega da odveze više krugova. Pa da, okay, Kevin Magnussen ćemo kasnije. Kevin je posebna tema. Priča, Kevina mi svima ih mati. Ja ne znam kako je taj bolid uopšte došao negde. Uopšte. Niko ne zna kako je stigao. Ali dobro. Elem, znači kada pogledamo te krugove, mi vidimo da sve sa stajanjem i zamenom guma je brži bio Alonso u tom krugu od Maxa Verstappena na potrošenim pneumaticima. Dobro, i zamisli da imamo gume za promenje vremena. To moraš da iskoristiš. Pa to je, to je početak i kraj. I ti se onda sad još jednim pit stopom kasnije imaš neki krug pa, koji naravno, je... Ti gubiš sekundi i to je, onda dolazimo sa još jednim pit stopom, dolazimo do te razlike od 21-2 sekunde koje je bila u momentu kada se on vratio na stazu sa gumama za promenje vremena. I šta još dobijamo? Dobijamo promenu pozicije. I onda si dobio ono što si hteo na početku gde si ti šahovski nadigrao Red Bull. Pazi, Red Bull je nadigran u tom trenutku, ali Red Bull u fazonu ne. Mi ćemo da nastavimo. Pa zato ti kažem, Maxu Verstappenu bi u trci u kojoj, da je bio treći, veći problem bio Esteban Ocon nego Fernando Alonso. A znaš komu ne bi bio problem? Moram da se dotaknem. Ferrari. Pa do, Ferrari ne. Ferrari. Carlos Sainz, Charles Leclerc. Dakle, ponovo se Ferrari pojavio u jednom tipičnom svom izdanju. Charles Leclerc dobio izvinjenje ekipe. I znaš šta nismo komentarisili, je bila toliko trka zanimljiva. Sećaš se momenta kad smo u direktnom prenosu rekli, pa ne, Charles Leclerc, kad smo rekli šta rade, šta je ideja sa Leclercom, zašto ga ne ostave na stazi, možda će okolnosti da se promene i da taj način dobije priliku da... On je u momentu kad odlazi da menja gume, on je treći. Jeste. On je treći u trci. Oni ga povlače, ono, gledali smo se, nismo mogli da verujemo šta se dešava. Šta je ideja? Šta da završi trku na osmom mestu, to je ideja. Ne razumem. Uzmi neki rizik. Šta ti znači da budeš sedmi, osmi? Uzmi rizik neki. Pokušaj da svom vozaču omogućiš neku priliku da se do kraja bori za neki veći ulog. Ti ga vraćaš da menja gume. Pazi ovo, ako možemo ponovo Pirellijev grafikon. Ajmo da vidimo kada je Leclerc menjao gume. Čudesan grafikon. Pazi sad ovo. Leclerc je promenio gume u 44. krugu. 44. Jeste. U 51. krugu je Valtteri Bottas išao na intermedije. Jeste. U 51. Znači, to je 7 krugova. Jeste. I sada, pazi sad ovo. Ajde što su to uradili. Nego, znaš zašto nisu među prvima otišli da promeni gume za promenje vremenske uslove? Čekali su vozilo bezbednosti. I onda su duže ostali od svih na gumama za suvo, u odnosu, jer oni su među poslednjima menjali gume. Max Verstappen, koji ima ogromnu prednost u tom momentu, i ako pogledate koja je ekipa koja je menjala poslednje gume, to je Ferrari. 55. krug. Dakle, Ferrari ne samo što je otišao pre vremena da zameni gume. Priča se navodno da je Leclercu su gume počele da otkazuju 44. Što nas onda potencijalno vraća na to, aha, tvrde gume i Ferrari. Ponovo agoniju. I Maxu su počeli da otkazuju gume. I odvezao je 55 krugova. Odvezao do kraja i imao je objašnjenje zbog čega je vozio i na potrošeni gum. U krajnjem slučaju završi trku, pa uzmi neki rizik. Uzmi rizik, Monako, ne možeš da profitiraš drugačije ukoliko ne uzmeš neki rizik. Ja stvarno ne razumem odluke Ferrari, najiskrenije. To je... Ko ih razume više? Zaista je... On je rekao da se mučio. Mučio se sa tim gumama, međutim nisam našao nigde tu izjavu da je on, nisam stigao da poslušam sve izjave koje imao tokom trke, gde on kaže da više ne bi mogao da izdrži. Ono što je rekao, mučio se, iako je čuvao zadnje gume, imao je problema, mučio se. E sad, ako si već... Puta čuješ Srđane tokom trke, svi se oni muče, znaš, svi prijavljaju da se muče. Max se muči u 29. krugu još i prijavljaju da se muči na gumama, odvezu je 50 i kusu. Lewis Hamilton, Max Verstappen, ako kukaju na gume, evo ti ga najbrži krug u sledećem krugu. To je otprilike neki dijalog. Ali šta hoću da kažem, ajmo, nažalost, inače ja bih da, a zaista nisam ironičan, ciničan, ponovo ću da pozdravim sve Ferrarijeve navijače. Ja vernije i bolje navijače zaista ne poznajem.
toliko strpljenja, kako Borussia Dortmund, to su amateri. Dakle, ne zamerite navijači Borussia iz Dortmunda, ali Ferrarijevi navijači, svake godine to je agonija. Pa da, nije to. Pomisliš, znaš, biće, nije biće, to, nije to pravo poređenje. Biće. Ne, ne, ne. Što je Ferrari je Ferrari. Ferrari je Ferrari. Ferrari je Ferrari. Takvo obožavanje ima. Ali je, znaš, ono što se dešava u prethodnoj, pa ajde kadi recimo, je stvarno poražavajući. Ali sa, vratili smo se sa ljudstvom. Ali vidi gde smo se mi vratili. Mi smo se sad vratili opet u jednu sezonu u kojoj ako bude pobede, to će biti proslava. Jedna ako se desi. E pri čemu, sve kreće još u subotu. Charles Leclerc je treći u kvalifikacijama. Šta se dešava umjesto treći da startuje? On dobija situaciju, on se nalazi u situaciji da je u sred tunela, Čavi, njegov glavni inženjer, mu ne javlja da je nailazi Lando Norris na brzom krugu. On ostaje na trkačkoj putanji. Lando Norris jedva izbegava incident. On je bio potencijalno ozbiljan incident. Pa da, zato, pogotovo što je bio na sred staze. Sred staze. Čak nije bio na... On je bio i na trkačkoj putanji, a bio je malo i... Ona bio po sredini, čovjek, ono je stvarno Lando tunela. Norris da ne zna da gde ide, da li levo ili desno, ne zna gde će ovaj da, kako će ovaj da manevriše. Lando je povukao jedini mogući potez. I onda dobija očekivano kaznu, pomeranje tri pozicije nazad. Dakle, ta treća pozicija koja je možda mogla da donese makar pobjedničko postolje Charlesu Leclercu, pa kažeš, ej, posle dve godine agonije, dve pol pozicije uzastopne, jedan incident, pa Ferrari ne proveri obe strane vozila, samo desno, a ne i levo, odustaneš u krugu za zagrevanje, odustaneš u krugu da treba zauzmeš startnu poziciju. To je prva agonija, 2021. 2022. pol pozicija, strategija nepostojeća, ti završiš četvrti, čak nisi na pobjedničkom postolju, i sad ove godine treba da startuješ treći i ekipa te pošalje na šesto mesto. Izvinili su, pa da, se, ako nešto znači. Pa da. Super. I često mu se izvinjavaju. Da, vrlo. I dolazimo onda do trke. Ako pogledamo, evo, da vidimo još jednom grafikon, dakle, za oni koji su na audio platformama, čitamo sve, ali vrlo uredno. Charles Leclerc, 44. krug. Dakle, inače, pre tih odsudnih krugova, 54, 55, možemo da pričamo eventualno kada je reč o Lando Norrisu, 50. krugu, ima tu priča i za Norrisa. Norris koji je 4 kruga pre kiše promenio gume, ko zna gde bi Lando završio trku da su malo imali više sreće. Ali, ajmo ovako, gde imamo ozbiljan problem? Charles Leclerc, 44 kruga na tvrdim gumama. Na tvrdim gumama. Max Verstappen, 55 krugova na srednje tvrdim. Ajde da kažemo, ali znaš, to je šampionski bolid. Ok, šta ćemo sa vozačima poput Nika De Vriesa, koji je vozio 53 kruga na srednje tvrdim gumama? Šta ćemo sa Landom Norrisom, koji je vozio 50 krugova na srednje tvrdim gumama? Šta ćemo sa Jukim Cunodom, koji je izdržao 53 kruga na srednje tvrdim gumama? Ferrari ne može na tvrdim da izdrži duže od 44. To je priča, to je alibi priča, to je opet... Nije suočenje sa stvarnošću, nego priča za medije. Znači, ja tako doživljavam. I onda... Ne može da im ubedi niko da ti, u krajnjem slučaju, kažem, pa, mislim, probaj. Ajmo još jednu stvar. Probaj, ili ne možeš drugačije dođeš... Ti si Ferrari. Ti moraš da stremiš velikom rezultatu. A ne da svog vozača uvodiš u borbe za 7-8 mesto. To ne znači ti ništa da budeš 7 ili 8. I... Tebi treba veliki rezultat, ti si Ferrari. Šta je rekao Carlos Sainz? Ne zanima me Lewis Hamilton, inače na ovoj grafiku. To je odličan stav. Na tvrdim gumama si počeo trku i ti pratiš Okona i Hamiltona. Hamilton menja u 31. koji je krenuo na srednje tvrdim. Okon u 32. koji je krenuo na srednje tvrdim. Ti si na tvrdim, ti menjaš u 33. I to je ono što sam, tačno na osnovu komunikacije Sainza i tima, kad se Sainz raspitivao za tempo Charlesa Leclerca, Sainz je želeo da ostane duže na stazi. Da, on je htio da ostane. I to ti je dva puta imaš u trci, ti svojim vozačima ne daš da ostanu duže na stazi. S tim što ovu grešku vidim kao potpunu katastrofu, mislim, za Leclerca, zato što Leclerc samim tim što ostao duže od Sainza, on je već gubio vreme i nije mogao da se umeša ni u kakvu jedina bitu. Šansa ti je ovo. Jedina je šansa ti je ovo da ostaneš, da sačekaš, vidiš da se menjaju vremenske prilike. Rizikuješ, sačekaš da vidiš šta će se dogoditi. Jer da li je, ja mislim da je Leclercu sve jedno, da li je šesti, sedmi, osmi ili pa četvrti. Ili nije završio trku. Ok, aj kao četvrto mesto, aj četvrti. Da, dobio si više poena. Slažem se s tobom, ali ajde. Ali ti ne možeš da budeš bolji od šestog mesta. Ne možeš da budeš bolji od šestog mesta. I onda, ako ti to nije dovoljno, onda ti odlučuješ da rizikuješ u momentu kada je kiša počela da pada. E, mi ćemo da ostanemo duže na stazi na gumama za suvo.
kada su svi promenili gume, ti kažeš, možemo mi da sačekamo vozilo. Sećam se prošle godine MP Motorsport Formula 2, Filipe Drugović u Monaku, koji je u sprint trci prešao na gume za kišu, iako kiše nije bilo ni blizu. Jer je hteo na taj način da proba da nadigra rivale. U naredna tri kruga bukvalno se vrteo, ono nije šta ćeš sa gumama, suvo ti na gumama za kišu, povukao si i završio dečko trku. Ali? Veliki respekt. Jer nešto pokušaš u momentu nešto, kada nema. Tako je, zato što ti, mislim, Monako, pa ne možeš da obilaziš na Monako. Znaš, moraš nešto probaš, ako nisi bio dobro u kvalifikacijama, moraš nešto probaš ovaj, kroz trku drugačije da bi eventualno nadigrao rivale. Pogotovo kad ti se otvara, nebo ti daje priliku da nešto pokušaš da izvedeš. Svi najavljuju da će kiša da pada. Ne, ali pazi sad ovo, ti si bio tim koji je prvi promijenio jer hoćemo nešto da pokrijemo nekoga. Sad ćemo biti poslednji tim koji nešto menja. Okej, okay. I sad ćete da se vrtite po stazi na gumama za suvo. Kako je Sainz izgubio poziciju? Otišao je pravo u krivini broj 5. Kada ga je pretekao Leclerc u tom momentu? On je tako izgubio poziciju i onda su imali situaciju jedan za drugim menjaju gume. Jeste, imali su situaciju, malo nije došlo do kontakta na izlasku iz bazera, pa je imao Carlos Sainz i situaciju da je imao kontakt, pošto je pokušao i da... svega je bilo. Ali ti ništa nisi uradio da pomogneš svoj ekipi. U svakoj vanrednoj situaciji... Ne vozač, tim. Da, u svakoj vanrednoj situaciji Ferrari prođe loše. Pa nek se zapitaju zbog čega. Nije to zbog drugih, to je zbog vaših odluka. Mi sad više ne pričamo o borbama za pobedu, mi sad pričamo borbama za treće mesto. Ajde da se vratimo na 2018. Sebastiana Vettela. Ajmo, idemo i tada, seti se. Imaš dobijenu trku u Nemačkoj i počne kiša i ti... A on je pogrešio to. Okej, on je pogrešio, ali kaže ti u svakoj sad uvek tu on pogrešio. Uvek se nešto desi. Francuska prošle godine ili Leclerc. Uvek kad su neki vanredni momenti, tu je panika. Kako god pogledaš, ne mogu da se ne otrgnem tom utisku, dakle ti imaš i vozača Carlosa Sainca koji kaže, ljudi ostavite me na stazi. Ne, znamo šta radimo. Ne znate šta radimo. To ti onda dolazi, opet se vraćamo na Red Bull i Max. Čvrsta vera u njegovu odluku i opet s druge strane njegovo poverenje u ekipu. I to je taj balans koji nas dovodi do toga da pričamo o najboljem timu i o najboljem vozaču. Jedna simbioza, jedna priča koja deluje nezaustavljivo. Spektakularan bolid. Koji ovde, kao Mercedes u prethodnim erama, to jest u prethodnoj eri, pošto je sada Red Bulla, je uvek bio ranjiv u Monaku. Ti si ovde navodno ranjiv meni čak deluje i umiljivije. Moćnije od toga, da. Inače, ja bih da se zahvalim Sergio Perezu, zato što je opet slupao, ne zamerite, nisam ironičan, bolid u Monaku, jer je to značilo da će ići na dizalicu, to jest na kran, i da ćemo mi dobiti sliku poda bolida Red Bulla. Isto bih se zahvalio i Lewisu Hamiltonu, koji je takođe slupao Mercedes, pa možemo da dobijemo i sliku bolida iz perspektive onoga što je Mercedes promenio. Ako imamo neku fotku, super, ako nemamo, Hasan negde ima, verovatno, pa ćemo da nađemo. Kako god pogledate, prošle godine je otkrio tajni Red Bull Racinga Sergio Perez u Monaku tim incidentom. Moram sledeće godine da kažem da ukoliko se ponovo nešto desi, hvala mu do neba, jer mi svi možemo sada da analiziramo. Pozdrav za Anesa, inače Begovića, koji inače analizira sve, pratite Anesa na Twitteru. Ja se nadam da ćemo u četvrtak uraditi analizu ovog novog koncepta. Pazi, toliko se stvari dešavalo u trci da nismo ni analizirali koncept, niti ćemo sad to da uradimo, ali samo ukratko, pošto Mercedes zaslužuje pohvale, četvrta, peta pozicija i zašto mislim da će pobediti Aston Martin, George Russell, Lewis Hamilton protiv Fernando Alonso i Lance Strolla. To nije ni fair borba. To nije ni fair borba. Ti imaš dvojicu sjajnih protiv jednog ekipa. Iskreno, ja mislim da će Mercedes i pobediti generalno ove godine u nekoj trci. Velika zaista ekipa. To mislim, pa da. Još uvek se seća pobeda. Sa tom B specifikacijom i kažem, zato si radujem Barcelona, već ćemo i tu dobiti ovaj prikaz. Pravi test. Pa da, test Mercedesa pre svega i Ferrari i Aston Martin će takođe da u Barceloni doći sa Ferrari, novim rekao, delovima. Stalno novi delovi stižu. Ok, pa ajde da vidimo, znaš, kako će to sve da izgleda. I ona priča oko kazne koju ima Red Bull, to sam ja rekao, to, mislim, pričali smo zajedno s početka sezone, da u drugom delu godine stvarno očekujem da ta bitka bude ravnopravnija, s tim što, naravno, niko neće moći ništa Red Bullu u pogledu te šampionske trke, jer
šampion je već ovaj stavio šapu na Novi Pehar. Da, inače da pohvalimo apropo Mercedesa, što su rešili da povuku najzad taj potez, vratili su te bočne otvore široke i ono što je mnogo važnije, reklo bi se, nije možda mnogo, ali što donosi trenutni uspeh, čak i u Monaku, jeste prednje oslanjanje. Promenili su prednje oslanjanje i vozači su zadovoljni, pogotovo Lewis Hamilton koji postavio najbrži krug trke. Ove godine George Russell imao najbrži krug trke u Azerbejdžanu, sada Hamilton u Monaku, što god to značilo, ali eto, meni je veća priča ono što nam jedan od gledalaca iskrenuo pažnju, znaš, da je George Russell prvi ovaj dobio poziv da menja gume, to je zanimljiva priča. I šta je još? Znaš, George Russell je postao kao neka tetkica koja stalno nešto okay, kuka, kao nešto kuka samo za Moleta. Samo Lab 76, Bikebana i tetkica. Pa ne, ozbiljno, znaš, stalno nešto traži, znaš, da li će me pusti Luis da ja tu tih 5 sekundi kazni da... Stalno nešto traži, stalno se nameći kroz komunikaciju da on nešto u tri trke ove godine je tražio da se Lewis Hamilton skloni, da ga pusti i svaki put je to izgledalo potpuno besmisleno na kraju. Hamilton bi nestao u daljini, ali potpuno bez rezona. Znaš, ja sam čak jednom momentu pomislio, malo sam sa matematikom bio tanji, pa sam pomislio da će možda izgubiti u odnosu na Leclerc, ali gledali smo interval. Da, bio je bezbedan i sad, znaš, mislim, ne znam šta to sve implicira, jer neću da ulazim u neku priču sad. Ja znam da si ti ovaj, da voliš da i dalje potencijaš. Da začinim. Pa da, to Ferrari, Mercedes, ali ovaj, baš me zanima kako će ta priča da ide, kako će ide dalje, kako će Mercedes da se ponaša ovaj, i kako će da odgovara na te Russellove konstantne pritužbe i ovaj, i te reakcije kroz trku gde traži da se Lewis skloni i da li ima tu materijal opet za tu tvoju teoriju da Lewis možda planira svoju budućnost negde drugde ili će zaista potpisati ugovor sa Mercedesom. Verujem da poznajući onako, ajde, koliko pratimo ovaj, sva dešavanja oko te trakalice i prelazaka vozača u jedan u drugi tim, verujem da ćemo vrlo brzo dobiti ovaj spoznaju o tome da li zaista Hamilton potpisuje novi ugovor ili će možda zaista ovaj otići u neku drugu sredinu, ovaj čiti Ferrari. Pa kada je reč o Hamiltonu, Toto Wolff se oglasio razgovor sa Matt Keom, zapravo rekao da imaju svoj pakt zapravo dugoročni Hamilton i Mercedes, to je njih dvojica, i da ne postoji ni zrno sumnje u to da će nastaviti da sarađuju. Dakle, da uopšte ne razmišlja o tome da ode u Ferrari, i rekao je da je priča dobra. Dakle, priča je dobra jer svi naslovi pričaju o tome, ali ne postoji ništa van priče. To su reči zapravo Tota Wolfa i rekao je, s obzirom da su oni super zadovoljni kakva je trenutna situacija, pozicijom koju ima Lewis Hamilton kod njih, kaže ne postoji nikakvi zapravo problemi u pregovorima kada je reč o ugovoru. Imamo dogovor, imali smo ga pakt, praktično tako i to je reč upotrebio godinama unazad, da nećemo razgovarati ne sa jednim drugim vozačem pre nego što mi postignemo odluku zajedno. E sad, to je pakt da neće razgovarati s drugim vozačem, ne znam da li to znači da on neće razgovarati s drugom ekipom, ali ono što smatra Wolff jeste da ne postoji priča u svemu tome. Da, pa dobro, to iskreno ovaj, podeljeni smo ti ja oko toga, ali, jest. Ali opet, znaš, neke stvari zaista treba onako uzeti i sa dozom rezerve i baviti se onome što je opet realnost, jer kažem, Mercedes očigledno ovaj, u ovom momentu ne vidim da pravi razliku između dvojice vozača, to je činjenica. Ako smem samo da eto proširim blago priču. Mercedes mislim da ne pravi razliku, mislim da George pokušava da se nametne, ali to on mora, nema ni jednu titulu, ima jednu pobedu u karijeri. Hamilton ima 7 titula i 103 pobede. Dakle, pozicije su potpuno drugačije. Vreme teče za Hamilton, ali Hamilton dođe sutra u penziju. On je najuspešniji vozač svih vremena. On je jedan od najboljih. Zašto ne kažem da je najbolji? Jer to ko je najbolji, metrički gledano, on je najbolji svih vremena. To ono što ti kažeš, pa valjda ti brojevi nešto znači. A ako hoćete da birate po tome koja era imala kakvog vozača, svaki od njih je velikan. 34 šampiona sveta i svaki od njih je šampion. Ali kada pričamo o još jednoj dimenziji, da li
ako postoji zrno istine u tim pregovorima sa Ferrarijem, je Ferrari poboljšao svoju poziciju posle ovog nastupa u Monaku kod Lewisa Hamiltona? Da li se Lewis Hamilton posle završetka trke ili sutra ujutro probudio i rekao, čekaj da razmislimo o onoj ponudi Ferrari, da vidim šta su uradili. Aha, ne. Leclera su koštali trećeg mesta, tri puta su pogrešili sa strategijom u ovoj trci, a to je samo niz grešaka koje se provlače. Ne, to smo pričali već. Ako on se rukovodi isključivo sportskim motivima, ovakav Ferrari, znaš, to njemu ne može da mu donese osmu titulu, ne može da ostvari neke njegove snove i da postane ovaj najbolji svih vremena, znaš, to je ovaj činjenica, ali opet ajde da sačekamo. Ali opet imaš taj pregovora, imaš primamljivost Ferrarija. Naravno, zo Ferrarija je uvek jak. Jak je, kako god iracionalno bio, emotivno, to je ta ekipa još uvek i vjerojatno će zaovek tako činjenica. I činjenica, ubiće zaovek, da, to nema dileme uopšte. Ima još stvari, to jest ima jedna bitna mnogo priča. I ima ovde, čak i u ovome nismo ispričali sve priče, gotovo nemoguće. Esteban Okon, pa jo, briljantna vožnja, ono što si lepo rekao u kvalifikacijama, koliko je bolji bio nego prošle godine. Tu počinje priča, on je bio četvrti, Ferrari mu je poklonio treću poziciju, ali on ju je sačuvao kroz sve što se dešavalo na stazi. Svaka čast za vožnju. Ovo je baš... Sjajan vozač ima, imate ove on njegove te žute minute i... Uspori i padovi. Ima, ali je sjajan vozač i ono što je jako dobro za njega, kad mu se ukaže prilika za veliki rezultat, on tu priliku zgrabi. Okej, okay, pobjeda, Alonso mu je pomogao prošle godine, ja sam znao da ima, ali podsjetio si me, četvrto mesto ima prošle godine, evo sad je došao do podijuma u Monaku, bez greške odvezao i kvalifikacije, i trka, i prilagođavanje na kišu u Monaku i sve je uradio kako treba. Baš briljant. Pazi ovo, stavili smo na glasanje na početku još emisije 616 glasova na anketi ko je vozač dana bio u Monaku 2023. Max Verstappen 35% glasova, Esteban Ocon 34%, bravo, Fernando Alonso 24% i neko četvrti 7%. Za mene samo dvojica mogu da budu vozači dana, to su Max i Esteban Ocon. I Max prosto mora. Kvalifikacije, pobjeda i isto kvalifikacije, treće mesto. To je to. Da. Bez greške jedan i drugi, fenomenalno. Ovo je... Jedna sporna odluka nema. Znači, o njima možemo samo da pričamo o superlativu. U zavisnosti od nekih mogućnosti, fenomenalno. Rezultat koji je bio, kako sami kažu, preko potreban. Zaista preko potreban. Ti kada pogledaš sada stanje u šampionatu sveta, konstruktora pre svega, ajmo od konstruktora da krenemo, Alpini je ovo bilo potrebno, 35 poena pa, da se skloni od McLarena. Sjeti se momenta u Australiji i šta se dešavalo, baš po svestom cele priče iz Australije i koliko ih je to i koštalo. Pa, dve trke za redom bez kako bodova. Kako su izgledali u Baku. I u Melbourneu i u Baku. Pa da, baš loše, on dolaziš na domaći teren. Bukvalno. Republikom koja... Izvini, nemaš trku u Francuskoj. Nemaš trku u Francuskoj, tako da je ovo... Pritom i Pierre Gasly koji odvezao jako dobru trku. Ej, sedma pozicija. Pa ne, prosto nije mogao bolje. I on je uradio posao kako treba. Jeste. Prosto nije bio dovoljno brz u kvalifikacijama da bi sebi omogućio ovaj bolju poziciju za trkanje i za rezultat. Sedmi startovao, sedmi završio. To je to, da. Kroz to sve. To je maksimum. Ne, Alpina kapa dole. Zaista su odradili sjajan posao. Meni se dopalo generalno sve što su radili, jer ti gledaš kako se trkaju i jedan i drugi, uz sve što se dešava. I meni je super, mislim da imam Okona u ovoj na fantaziji. Čekaj, nismo se dotakli fantazije, tamo ćemo da vidimo da li smo u hiljaditima ili nismo. Meni je ovo možda najbolji vikend. Pa ti imaš McLarenovce. Doći ćemo na McLaren koji je to angažovao ni manje ni više... Roba Maršala, okej. Okay. Ajde, pričat ćemo i kojeg čovek i šta to bi moglo da znači, ali kaže Hasan, u Formuli 1 sve ide brzo kao i ovde. Dakle, inače, moramo da proverimo, to ćemo da proverimo, da vam odgovorimo na pitanje koliko brzo se kreću na temenu krivine broj 15, tamo gde je Hasan fotografisao neke spektakularne fotke, Hasan imao, rekao je, Monako, odeš i fotografišeš, što je toliko dobro zapravo, sve što fotografišeš u Monaku, godinama možeš da izbacuješ fotke zapravo iz Monaka i zaista jeste bilo fenomenalno gledati zapravo koliko su blizu celoj priči. Podelit ću par fotografije zapravo s obzirom na činjenicu da zaista zaslužuju da budu viđene, ali da se vratim zapravo i na tu celu priču, sve ide brzo zaista u Formuli 1, ali dodao bih još jednu stvar, Monako je veoma teška trka.
i koliko god izgledala jednostavno, ovo je ozbiljan test za vozače. Najmanja greška gotovo da, osim ako ste Kevin Magnussen, znači kraj trke. Kako flertuješ se sa zaštitnim ogradom od početka do kraja? I malo čuješ vozača, e, udario sam. Pa, Lando Norrisu, malo nije koštao sebe u kvalifikacijama. Pa piti Kevina Magnussena koliko je lako. Kutri, nije ni malo. Kevin Magnussen koji zajedno sa Nikom Hulkenbergom u Haasu nije mogao, te tajming imao dobro u kujelu. On ko na frontu da je bio, ne na stazi. A u trci ono je bilo, ja ne znam ko nije imao kontakt na kraju sa Kevinom Magnussenom, ali on pokazao, evo ga moment, vratite pažnju na ovu fotografiju koja je na audio platformama, pa Hasan se krije za odbojne ograde u krivini broj 15 i ono što je lepota Monaka i to je ono što svi ponavljaju jeste što upravo i dalje ovo ostaje jedina staza gde ovo možete zapravo da vidite kada je reč o fotografima, da priđete na ovaj način, da gledate ljude na najstarijoj aktivnoj uličnoj stazi u Formuli 1 kako uživaju na terasama, na prozorima i tako dalje i tako dalje. I ono što je bilo u cijeloj priči bitno jeste, pošto se postaje to pitanje Monaka, promenila se TV produkcija, imam zamjerke na TV produkciju, nemoguće mi je da je važnije da vidimo Toma Holanda kako maše zastavom Spider-Man, jel te, a da ne vidimo Estebana Okona kako prolazi kroz liniju cilja. Jeste, ali to je, znaš, to je nije bilo mnogo grešaka. Meni je stvarno bilo spornije onih ranijih godina, iskreno ti kažem. Dobro, ali ranije... Stvarno su baš insistirali. Znaš, mi bismo gledali samo Esteban Okon, ne bi videli Maxa Verstappena na to kako prolazi cilj. Ali zaista. Ok, činjenica. Ima to veze sa Francuzima i, znaš, njihovim ponosom i... tako da oni baš su ono mnogo protežirali. Znaš, sećam se i prošle godine Filipe Drugović, mi gledamo Teja Puršera konstantno, Filipe Drugović pobeđi u trci. Da. A dobro, Teo je domaći momak, pa kao... Pa dobro, ajmo, ali, to mi ti pričam. Ne kažem da je to dobro. Ne, bolje jeste, ali dalje to bolje, mi baš mi zasmeta. Iskreno ti kaže bolje, ali to mnogo jeste. Bolje. Da, definitivno nisu ispratili Esteban Okona, što je velika manjkost. Koji je zaista zaslužio da dobije svojih 5 minuta slave, ako ništa drugo. Pogotovo na domaćem terenu. On od pobjede u Mađarskoj pre 2 godine nije stavio na pobjedičkom postulju. Alpina nije videla pehar. Nije prošle godine. Samo Mercedes, Red Bull i Ferrari i Lando Norris u McLarenu imali. Ni ovo nije realno. Nije. To je Monako. Ovo je neka njegova i snaga i kvalitet, umeće njegovo. Meni fenomenalno. Dopao mi se cijel njegov nastup. E, ali samo, bili smo na Mercedesu, da ne pobegnemo od Mercedesa. George Russell, nemam predstavu šta će biti u toj cijeloj priči, ali George Russell, fakat, vrši pritisak ozbiljan, makar po onome što možemo ali, da čujemo. Znaš, bez nekog, znaš, ne vidiš rezon za te njegove pritiske. Da, možda je rezon stali prosto da... Stali ima potrebu neku da... Da se javi. Znaš, da nešto komunicira, da nešto traži, da... Okej, okay, mislim, ajde, samo je zanima... Pa, zašto sam potencirao tu temu? Zanima me u kom smeru to ide. Znaš. Da, ne znam. Verujem da ćemo jednog dana ćemo, i se sećaš kada smo pričali tako ono. Tako je. Znaš da. Čemu razmišljam? Holandija je meni u glavi. Kada je on izabrao da ode na zamjenu gume, ekipa se povinovala tome. A istovremeno poručuje Lewisu Hamiltonu da ne menja gume i Hamilton prihvata odluku ekipe. Ali imam teoriju, izneo sam ti je, ja zaista duboko verujem, dakle, koliko god ja loš bio u vožnji na PlayStationu, da živimo, i ovo nije kritika, ovo je opis, to je kao kad bih rekao Pavle ima kosu. Dakle, mi živimo u eri kada je PlayStation generacija sazrela. Šta to znači? Dakle, mi smo generacija koja je odrastala uglavnom bez računara. Dakle, ja sam sticam okolnosti, pošto, jel te, tata ljubitelj naučne fantastike, sa 5 godina sam imao prvi računar, ZX81. Međutim, većina ljudi nije bila u računarskom svetu. Dakle, ova generacija sada nema svet bez računara, igračkih konzola, mobilnih telefona i tako dalje. Mi govorimo o ljudima koji su odrasli uz simulatore. Simulatore koji nisu na nivou koje je vozio na Spektrum Grand Prix, F1 Grand Prix, zna kako je to izgledalo, dosta drugačije nego sada. Ali već tada ste mogli da vežbate mišićnu memoriju, da znate konfiguraciju staze, da prepoznajete po krivinama staze. Mi sada živimo u eri kada ti ljudi, Max Verstappen, Lando Norris, George Russell, oni, Charles Leclerc, žive u virtualnom svetu Formule 1. Dakle, za razliku od, ne znam, i to nije kritika Jamesa Hunta koji bi otišao u lokalnu kafanu, bukvalno po završetku trke, oni će otići kući da voze PlayStation, dakle da nastave ili Sony ili PC koji je mnogo dobro opravljen, pa su na iRacingu, pa se trkaju i takmiče. Šta hoću da kažem? Russell i ostali,
njegovo razmišljanje je bilo sledeće. Ajde da me pusti Luis, da ja mogu da pobegnem dovoljno da on drži, da ja 5 sekundi ako Leclerc me sustigne, ipak se odbranim, jer ja ću ipak vratiti poziciju Luisu, ali ja neću izgubiti usled ovih 5 sekundi prednosti koju ću steći. Ili, ajde da mi da šansu da ja napadnem za treću poziciju Esteban Okona. Dakle, mi ne govorimo više o vozačima koji očekuju od nekoga tamo na zidu da im kaže, ej, vidi, treba da uradiš to, to, to i to, pa ćemo postići ovo, gde su anomalije bili Michael Schumacher, Ayrton Senna, Alan Prost, tako dalje. Zustim, ali, ali okay. Prijatelj, ti si u Monaku. Ti nisi na nekoj trkačkoj stazi gde je to, ajde, i da ima neki rezon da tako nešto trajiš. Ti si u Monaku. Gde će ti da napadneš oko na... Ni jedno preticanje nismo videli zlata vredi. Ni jedno preticanje tokom trke nismo videli, ti tražiš da te pusti sedmostruki šampion da bi ti prestigao Okona u Monaku da bi nadoknadio 5 sekundi. Pa ajde ima znaš malo ove stvarnosti. Hajmo da izađemo iz sveta igrica. Da izađemo iz sveta igrica, da uđemo ovaj u svet realnosti, stvarnosti, znaš malo. Znaš, mislim procena. O, kako ti se kreira ta ideja? Veruj mi, Pajo, kreirati se kad mnogo voziš, kreirati se sebe, ideja. Ispred sebe imaš Luisa Hamiltona ispred sebe. Ali znaš, nema to... Nemaš, nije ti timski kolega, ne znam, Verlaine. Znaš, pa kao aj sad da me pusti Verlaine, pa ću ja sad idem dalje, nego Luis Hamilton je tu ispred tebe, znaš. Da, vidi, malo. Ali možda je to taj stav. Tu je malo pitanje i poštovanje. Koje ispred. Pa ne, ali to je možda i, ajde da ja kažem, ovaj, da me čuju kako ja se, ovaj, kako ja nešto želim, znaš, malo mi je, ovaj, ne znam, meni je bilo nako poprilično i degutantno, morati priznati, znaš. Nije mi baš ovaj, odgovaralo nekom ovaj, trenutku koji je realan, ovaj, ali dobro, eto. Primetio sam u posljednje vreme da momak ovaj baš insistira na tome da se njegovi zahtevi čuju. Pratit ćemo da. Svakako. Tako da baš me zanima ovaj, u kom pravcu to sve ide. Eto, to je poenta moje priče. Da, inače, evo, javljuju mi 135, hvala koleginici iz Prode, šalju se po... 135 km na čas u krivini broj 15. Eto, 135 km na čas. To je neka informacija, ali moramo kažem, pogledaćemo celu trku iz perspektive vozača, pa ćemo da vidimo tačno ko je. Zavisi da li u kvalifikacijama ili u trci. Kako god, brzo je. Verujte, brzo jeste, je. Jeste. Da, inače Timo Glock je za Sky Sport nemački snimio Hasana kako fotografiše. To zapratite Instagram Hasana Bratića, uskoro izlazi video. Bukvalno, Timo Glock koji prezentuje kako proleću pored njega i kamera se okreće, švenkuje, a gospodin Bratić... Samo radi Timo Glock, najbolji drug Luisa Hamiltona. I Hasana Bratića. A dobro, Hasan je u tom. Bratić. Hasan živi u tom, vidiš, ja. Jet set svetu. Ajde, Hasane, priznaj, na kojoj jahti si bio kad si ovo fotkao? Ej, svugde je bio Hasan. Nije, Hasan je onaj, parkirao onaj Ferrari. Ne, ali Hasan i ne zna, pošto nije na Twitteru, već na Twitteru kreću šale, čim se desi incident, mora da je Hasan u Sandevotu, čudi me da ne piše. Stiljiv postao izgleda, čovjek. Izgleda da ima pametnije posle. Da, možda se dopisuje sa Loncom, ko zna. pa ako se dopisuješ, reci Fernando, ne razumeš ih, ali što su gotivni, dakle, gledaj Lab 76. Što ste ishvalio one u crnom duksu. Oh. Ali zato sam ja balans, ja nosim zelenu majicu, on je tvoj čovjek. Hasane, sredi ovu zelenu stolicu, vidi kakva je zelena stolica ovde tamo levo, dakle, nemamo četvorku upaljeno. Evo, čeka Lonca, ne, čeka tebe, Hasane, da te vidimo mi ovde. McLaren, Pajo. McLaren, da. McLaren, pazi ovako, došli su sa posebnim bojama i izgledalo je kao da je to samo neka, još jedna od onih priča, imamo posebne boje, ali moram ti priznati imali su i posebnu brzinu, samo ću da spomenem zašto posebne boje, imamo i lepo fotografiju Hasana Bratića. Dakle, tri boje su predstavili, inače u Barceloni će biti u istim bojama, pošto nemaju vremena sada farbe boli do Barse, oni su već tamo u Kataloniji, su vjerojatno kamioni, nije dalek put, dakle, od Monaka, samo pratiš Côte d'Azur, ideš azurnom obolom i stigneš do Barse, skreneš desno, lepo ka stazi i odeš do Montmela i zabaviš se lepo. Evo ga taj prelepi bolid, Lando Norris u kadru, crna boja koja se nalazi na prednjem kraju je u čast McLarena F1, kog McLarena F1, pa ako pogledate Le Mans iz 1995. godine, mi pričamo o trci 24 časa Le Mansa, jednoj od tri zajedno s Monakom i 500 milija Indianapolis o kojoj ćemo pričati. Ne, vratite kadar, ne. Dakle, 24 časa Le Mansa,
crna boja zašto? Čuvena pobeda McLaren F1 GTR-a, to je čuveni sportski automobil, jedan od najboljih svih vremena, pre elektronike, pre Gordon Murray ga je dizajnirao, i Yannick Dalmas, Masonari Sekija i JJ Lehto za Kokusai Kaihatsu Racing su zabeležili pobedu u ukupnom poretku 24 časa Le Mana. Čuveni motor BMW-ov S70 od 6,1 litre V12, koji zvuči tako kako zamišljate V12 da zvuči, u njegovu čast prednji kraj u crnu boju ofarban, bela boja u čast Marlboro ere, dakle malo cigarete, ali nema veze, Ayrton Senna, Alan Prost naravno u celoj priči, i to je u čast pobjede na velikoj nagradi Monaka. Inače, ova ekipa, o tome smo pričali u najavi, ima najviše pobjeda u istoriji velike nagrade Monaka. To je prosto deo, taj veliki deo istorije, i pozadi narandžaste boje u čast pobjede 1976. godine na 500. milje Indianapolisa. Zaista su tri krune stavili i svima jasno stavili do znanja, mi imamo tri krune, da li ih imate vi? I Hasan je stavio do znanja da nas gleda. Da nas gleda. Javio se Hasan. Da. Dobro, meni prestao, ja sam na bloku. Šalu na stranu, ali pozdrav za našeg Hasana Bratića. Ovo su sve njegove fotografije. Kako je stizao svugde, nemamo pojma. Ali je stizao. Takav tip. Da, brz. Definitivno je prava Formula 1. Tamo gde treba. Točak. On je tamo gde treba. Jao, pre nego što nastavim s McLarenom. Može ona fotka Alonso na pobjedničkom postolju? Jao, dve fotke. Znaš kakve fotke? To jao, kako su dobre fotografije. Čisto omaž velikanu Formula 1. Idemo u Barsu njegovu. Treba i da najavimo Barsu. Da najavimo. Gledajte veliku nagradu Španije. Budite u petak. Da, tako je. Pogledajte noga gde stoji Fernanda Alonso. Dobro, tu je Esteban Okon, ali ko se popeo na poziciju broj 1, i ima još jedna fotka, posleću je kasnije, gde svako stoji na svom mestu, ali je leva noga na broju 1. Za Aston Martin i Fernando je rekao... Mogao je tu da bude. Da, mogao je tu da bude. Ko zna. Ali, da se vratimo mi na McLaren. McLaren pao... Pa da, mislim... Zaista sjajno. Lepo, trk. Da. Lepo, ajde sad... Pa baš, vidi, posle svih sjajna, problema... Ali jako dobro, pogotovo ona borba u finišu jednog i drugog vozača sa Cunodom, i pre bih apostrofirao Oskara Pjastri, jer da Lando osvaja poene, to mi nekako i logično da izvuče maksimum iz bolida, ali Oskar Pjastri je, eto, još možda taj vozač broj 3, kada bih rangirao po učinku trku, stavio bih, dakle, Max Okon i Oskar Pjastri. Jer momak koji prošle godine nije vozio, Monako je vrlo zahtevan i Oskar je uradio super posao, dakle, nije mnogo zaostajao za Landom i donio ekipi ovaj vredan poen. Tako da, iz pozicije McLarena, verujem da navijači tog tima nisu ni očekivali da može vikend da bude ovakav. Inače, Pjastri je rekao da je učio da vozi po kiši kako na gumama za suvo, tako i na gumama za kišu, to je promenio vremenske uslove prateći Maxa Verstappena. Rekao je da mu je i tekako prilo, pošto nikad ranije nije bio u toj situaciji, pogotovo ne na gumama za suvo u sred Monaka po kiši, i rekao sam sebi, ok, ako će se neko snaći, Max je tu, i rekao kada su promenili pneumatike, prešli na zelene gume, da i dalje mogao da drži tempo sa Verstappenom. E, kaže, kada se opustio Verstappen i kada se malo prosušila staza, dalje je bio pristojno brži od mene. Tako da i nesta udaljenja. Ma ne, super, ali stvarno, pohvale. Lepo pametan trkano. Dobro, mislim, oni su generalno je Red Bull mnogo bolji tim od mnogo bolji bolid od McLarenovog, tako da ne bih, ok, on je sam to poredio, ali ne uporedio. Ne, mislim da je, čak ni poredio, nego učio čovjek. Da, mislim da je poenta cele priče da su uzeli maksimum. Eto, uzeli su maksimum, i to je za pohvalu. Zato mislim posebno da je... momku koji je debitant, koji se snašao u tim promenljivim vremenskim prilikama i doneo ekipi ostvarenje koje je u rangu Landovog. I ono što je McLaren tražio iz perioda kada su Lando i Sainz bili timski kolege. E, tad je McLaren imao tu ravnotežu. Sa Ricardom McLaren izgubio ravnotežu. Iako je Ricardo doneo tu jedinu pobedu ekipi. Pa da, ovde u celoj priči nedostaje zapravo bolji bolid. Jednostavno nedostaje ekipi bolji bolid, i
to je ulazi u celu priču zapravo čovjek koji će predvoditi inženjerski Bravo, tim, to je Rob Marshall. Da, to je najveća vest generalno koja to je došla toku dana bukvalno. Baš je velika, velika vest. Planiraju da promere tehničko odeljenje kompletno svoje. Nisam, moram ti priznati, niko nije očekivao da će Rob Marshall biti čovjek koji će odjednom da se spominju uopšte kao neko ko odlazi. Ali eto, jednostavno u ovom momentu možemo da pričamo o tome da se desila velika promjena. Vidjet ćemo kada će početi da radi na bolidima, šta će da radi. Dakle, to je čovjek koji inače od 2006. godine zapravo... Da je, volao bih da čujemo njega, čime je motivisana ovaj, generalno cijela ta njegova odluka. To je zaista velika promjena i benefit koji bi mogao da ima McLaren ozbiljan u budućnosti. Inače, on jeste bio zadužen za istoj poziciji, bio i u McLarenu. Kažem, meni je fascinantno, pošto je čovjek od 2006. zapravo u Red Bull Racingu. Inače, kada govorimo o Robu Marshallu, važan je iz perspektive toga što on zapravo čovjek koji je radio u Renaultovom timu 2005. i 2006. Inače, to je čuveni period i kada je osvojio šampionsku titulu, to jest obe svoje šampionske titule, kada je osvojio Fernando Alonso, ali je on bio deo ekipe koja je razvijala taj čuveni mass damper, dakle, gde smo imali kompletan jedan sistem zapravo za sistem koji se koristi za uravnoteživanje zgrada prilikom zemljotresa. Oni su to uveli u Renault i to je baš bila jedna velika inovacija. Marshall je bio baš čovek koji učestvovao u tom timu i onda je 2006. otišao u novoformirani Red Bull Racing i evo, 17 godina kasnije čovek je rešio da je vreme za promenu i ode u McLaren. Tako da svaka čast McLarenu šta god da su ponudili, prilično je ozbiljna situacija i prema rečima Zeka Brauna, to je jednostavno jedan od onih ključnih koraka da se vratimo pobedničkim putevima. Ima tu, ja mislim, još koraka, pogotovo, pošto prošle nedelje to nismo stigli da prokomentarišemo, samo smo najavili, što je ozvaničena saradnja između Aston Martina i Honde od 2026. godine. To je zvanično. Aston Martin Honda, to će biti fabrički tim Honda od 2026. Red Bull Racing će tada početi saradnju sa Fordom, Audi će ući kao nezavisna ekipa, Andreas Seidel je ove godine preuzeo Sauber grupaciju koju je vodio McLaren prošle godine i sada Rob Marshall popunjava jednu vrlo ozbiljnu poziciju. Inače, u cijeloj ovoj priči, kada govorimo Andrea Stella je neko koji je preuzeo ulogu koju je vodio, zapravo, koju je imao Andrea Seidel i to nekako meni makar ne uliva baš dovoljno poverenja, ali ono što se sada dešava jeste da angažuju neka baš zvučna imena. Da, bojim se samo da su malo zakasnili, ali dobro. I da li Marshall može da izvede čudo bez toga da si fabrički tim? Pa to je poenta cele priče, zato ti kažem da se bojim da su malo ovaj... da su malo zakasnili, ali dobro, ko zna, vidjet ćemo kako će to u praksi izgledati. Prosto, nemam poverenja upravo u te projekte gde ovaj, nisi fabrički tim. Eto, to je to. Bazite, James Key je dobio otkaz, Gilles de Ferran je doveden kao savjetnik, David Sanchez je preuzet iz Ferrarija, Rob Marshall iz Red Bull Racinga, i sve to super, sve zaista zvuči sjajno, ali sad to pitanje ostaje da li ti s Mercedesom kao nekim ko ti prodaje zapravo motore, možeš da dođeš do samog vrha. Sve više su svi ubeđeni da moraš da budeš fabrički tim. Možeš jedino ako se povuče Mercedes. I vratiš se nazad na McLaren Mercedes Mike Hakinena. Baš to. Ok. Kimira i Konena i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju, lepe reči iz Red Bulla. Christian Horner je rekao da je prosto zahvalan Robu za tih 17 godina rada i njegov rad, kaže, na generaciji koja je donela 4 titula 2010. do 2013. je bio neverovatan. Dakle, je jedan od ključnih zapravo i figura u onome što je kasnije usledilo i njegov uticaj svakako će nedostajati, ali eto, čisto da imate informaciju. Inače, ono što je zanimljivo, Marshall je bio čovjek koji je preuzeo pobjednički trofej u Australiji ove godine za Maxa Verstappena, to je to ime Red Bull Racinga, tako da to nije baš bilo ko odlazio. Jedan od ključnih članova ekipe Red Bull Racinga, ali eto, McLaren gradi neku drugu priču, podržim palčeve da i to može biti put. Skeptični smo, ali ajde da držimo palčeve. Zaista bi bilo lepo da mogu. Pa dobro, svako lepa vez za one koji vole McLaren, definitivno. Ali da. Kažem ti, želim da čujem i Roba Marshalla, da vidimo čime je ta
cela priča ovo je motivisana i šta je ideja neka. Znaš, kad praviš neki dogovor sa čovekom, znaš, imaš neko očekivanje, imaš neki plan. Šta je plan u celoj priči? Ne znam. Saznaćemo. Ajde, ali vidi što kaže Hasan, samo se vrtimo u krug, ko, gde, šta, kako, zašto, kome, koliko. Pa dobro, to je naš tržište. Formula 1. Ne znam, mnogo je lepo i cijela priča koja se desila, pazi, u Monaku mi još nismo ni pokrili neke vozača koji nisu osvajali poene. Ja bih se dotakao prvo koji nije osvojio poene, Sergio Pereza. Jer on jeste ključna osoba u cijeloj priči. Od svih predstavnika vodećih timova, Lance Stroll i Sergio Perez su bili ti koji nisu bili na visini zadatka. Kada pogledaš sve što se desilo, Charles Leclerc, pa uradio dobro, svoje. On dve godine za redom nije baš na visini zadatka. Perez. Jako je prošlo je pobedio, pa da, u Monaku. Sjeti se kvalifikacija. Slupo je bolid u kvalifikacijama, on je prosto pokupio darove koje je Ferrari ovaj poslao Red Bullu prošle godine. Da. Znaš, nije on ovaj, nije on zaradio to svojom sjajnom vožnjom, nego je dobio kao jedan dar od lošeg Ferrarija. Ali prvi put ove godine da nema poene. Tako da Monako, okej, okay, kralj je uličnih trka, sve okej. Da li okay. je? Ti pa, kažeš da nije. Monako, pa... Vidi, pa nije, znaš kako je, znaš kako ja gledam celu priču, znaš, to je... Max ima prosto imao i pehovi i to, znaš. Da Maxu treba neka pobeda, znači da je neka faza sezone kada se te trke održavaju u nekom momentu gde Maxu treba pobeda, mislim ne bi imao dilemu oko toga ko će tu pobediti i kako će se trka završiti. Ne, ja znači, razmišljam... Mislim da je velika razlika u kvalitetu između njih dvojice, jest, ogromna. Pa... vidi, ne možemo ih porediti. Da, neke stvari su se prosto lepo namestile. Pa eto, onako prošle godine njemu se lepo namestila cela priča. Da ne govorimo o onoj kontroverziji, da se ne vraćamo sada na to, to je stavljeno ad acta da mi sad to ne izlačimo iz naftalina, ali generalno on je bio samo miljenik sreće prošle godine, ništa više. Slična mišljenja postoje i sad je tu podela da li je kralj ili nije kralj. Ja mislim da je izvrstan vozač na uličnim stazama. Jeste, pa nije sporno. Znaš na osnovu čega? Ne toliko čak ni Red Bulla, mada je Red Bull mu dao šansu da pobeđuje, koliko i onoga što je radio u Racing Pointu, to je onoga što je radio u Force Indie pre svega, pa i u Zauberu, gde je uspevao u tim bolidima da dođe do pobedničkih postolja. Inače, jedini čovjek koji je Force Indie doneo pobednička postolja pored Giancarlo Fisichella, drugim mestom u Belgiji 2008. je zapravo Sergio Perez. On je Borussia Dortmund u celoj priči. Lepo znaš, rečeno, pa je. On je Borussia lepo Dortmund. Lepo rečeno, ok. Znaš, pobedi kada lepo treba, pobedi kada je važno. Kada ti svi stave, kada te etiketiraju kao neko ko nešto može i treba da uradi. E ti tada pobedi. Sergio Perez u tim uslima nikada nije pobedio. Ili, ako ste gledali sinoć utakmicu 7, Boston Celtics, koji su težak poraz pretrpeli protiv Miami u utakmici 7, taman su malo igrali košarku, onda su se vratili trojka sa 17 metara, ali dobro, to neka druga priča. Ali mislim da je ovo pravi primjer. Ovo nije, jeste, Borussia Dortmund je baš... Boston je Boston. Ne, pravi primjer je. Znaš, povredio im se glavni igrač. Mislim, to je sad, znaš, neka... druga tema koju su ovi naši ovi kolege već su obradile, ali kažem ti, mislim da je ovo pravo poređenje zato što je, znaš, kad ti neko, to je najteže generalno u životu, znaš, tu se razdvajaju oni koji imaju to nešto više i oni koji nemaju. E, Čeko Perez prosto nema. Budi ti najbolji kada je važno i kada svi pišu o tome da si ti taj. I onda ti padneš i pokažeš da nisi taj. I napraviš ne malu grešku. Ovo je amaterska greška. Ti u koji jedan delu kvalifikacije sebe u Red Bullu, bombolidu, eliminišeš iz daljeg toka kvalifikacije. Ovo se češe u zidove i uzima pol pozicije. Apropo i onoga što si rekao, ako je potrebno, on će pokazati šta može da se uradi. A imam utisak da ovde, nevezano za Sergio Pereza, nego upravo on imao tu utakmicu negde i sa samim sobom i sa celom pričom, da on nije tu, nismo to ti ja izmislili, pa sad samo nama nije bio favorit. Pa ne, to svi su očekivali da se desi konačno da Red Bull bude zaustavljen. Svi koji mediji koji prate Formulu 1 znali su da ovde
i ljudi koji prate formulu su imali veliko očekivanje i od Aston Martina od Ferrari. Jer su videli moment kada može da se makar privremeno zustavi ta dominacija Red Bulla. I onda je dečko uzeo ovaj, stvari u svoje ruke i pokazao da je... Pazi. Pokazao zašto je šampion. Ovo nije bolid, ovo nije pobjeda bolida, ovo je pobjeda... Ne, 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 ovo je pobjeda... Njegove volje, da, bukvalno ovo je tako. Na volju išli. Ti kada gađaš zidove, ti ideš na volju. Ha. Ti ne ideš na to da, ko ovaj bolid toliko super radi, ja ti kažem, ja sam ubeđen da bi on pobedio i da je bio treći. Ubeđen sam. E, to sam htio ti kažem, kada je počinjala trka, gledam Pereza i razmišljam šta bismo sada komentarisali da je Max poslednji u ovom trenutku. Ja mislim da bismo ti ja pričali o tome u kom momentu će biti peti. I pa, mislim da bismo tu gledali ne preticanja, nego pa zanimljive strategije. Gledali bismo, da, gledali bismo nešto interesantno, sigurno. Da. Jer mislim mnogo da interesantnije bi bilo. Da bi razmišljali o strategijama, šta, kada, kako, zašto da učiniti. Mislim da bi bilo baš zanimljivo. Bilo bi zanimljivo, ne bi pobedio, ali bi bilo, pogotovo što znamo sad kakva je dinamika trke bila, teško, mislim, nemoguća misija, ali... Volao bih da, ne bih volao da iz perspektive njegovih navijača i njega, ali volao bih da... Pa ne, ja bih volao to da vidim, da. Volao bih ja to da vidim, da. Da oduzimamo čoveku pobedu, ali činjenica je da bi bilo zabavno vidjeti. Sigurno, pa mnogo zabavnije nego... Max sa hendikepom, to je to. To je cijela priča. Ovo je baš, ovde baš veliki hendikep u Monaku, ali... Ali, više nego, ne zasluženo, nego baš ono što smo rekli, pada loptica na jedan. Znaš koga bih pohvalio? Znam, kritikovat ćeš me vjerojatno. Tako je! Znaš me već, Pajo. Juki je dobro vozio. Ti i tvoj Juki. Juki, malo otkazale kočnice, ali izjave na... Hoćeš da se slupam? Hoćeš da se slupam? Hoćeš da se slupam? Jeli, šta pričaš? Da. Ne, fenomenalna izjava, pa, mora, ne, za, mora za majicu. U njegovom slučaju, da, gume prosto, znaš, gotovo. Završile su svoj radni vek. Pa i vek, kočnice i gume i sve. Jest, kombinacija svega i nije mogao protiv prvo Landa, pa onda Oskar. Da, bio je dobar, deveti u kvalifikacijama, trudio se, držao je što više mogao. I ekipa, realno, taj bolid i dalje loš. To, a jest, to je loš, to je bolid. Suština, da. Ali Juki, meni se sviđa što je i što ima šta da kaže, ima i taj, što dobro vozi. Taj borbini duh. I ima duh. Japanac. Japanac. Baš da. Je, baš mi se dopalo sve kako je pričao i naravno taj njegov glas i cijel bes. Nije to pravi bes. I Nick De Vries, klubski kolega, kad je bilo potrebno, evo i Helmut Marko rekao, to već želim da vidim. To, pa jest. Radi taktika. Jest. Taktika je... Na žuti karton. Ili vrata, ili... Žuti karton, da. Nešto bolje od onoga što si radio. I bio je u kvalifikacijama pristojen. Rekao sam ti si neko ko prati Formulu E. Da, da. Za razliku od mene. Tako da znaš da konfiguracija... Staza poznaje. Staza šta je. I Nick De Vries je taj koji je navikao da posljednjih godina da se vozi uz bankine, da se vozi uz... Činjenica. Uz ograde, tako da je njemu ovo nekako prirodno stanište, znaš, ovo je nešto na što je on navikao tokom prethodnih godina. I to je bila njegova prednost u odnosu na ono što smo gledali možda do sada. Znaš, ipak je drugačije Baku. Ovo je baš ono blizina zida, ovo je prava ona gradska, prava gradska staza. Pa Monako je u početku imao drugačiju stazu za Formulu E i onda je 2021. promenjena da bude identična stazi Formula 1. I ako je negde znao, to je ovo mesto. Definitivno. I vidjet ćemo sad za opet, eto, brzo smo u Barceloni, da vidimo kako će se ponašati u stvari. Kakvi će zaostaci, ili ja verujem da će dalje biti zaostaci u odnosu na Juki. Od mora da ima negde tempo koji je prilagođen Jukiju. Ne sme da ima velike zaostatke, jer to je automatski ga ovaj sve više približava otkazu i odlasku iz ekipe. A već čekaju i Ricardo, pre bih rekao Liam Lawson, ja više sada više gađam ka Liamu Lawsonu, mislim da je on taj koji će pre dobiti šansu od Ricarda. Slažem se, ne vidim da će Ricardo, a posle svega što je odbio, sada reći idem u Alfa Tauri. Ne vidim smisla u celoj priči. Isto. I ako ćeš negde da ga stavit ćeš ga umjesto Serhija Pereza, ako ikad budeš negde ga stavljao za vola. Ne vidim šta bi to drugačije bilo u Alfa Tauriju sa Ricardom u konkurenciji sa Cunodom. Znaš, ne vidim. Ni njemu ne treba taj rizik. Isto mislim. Ono što smo pričali, šta ako Cunoda bude bolji. Tako je, ali Liam Lawson opet da mu daš takvu šansu, on će da grizne. Pritom znamo koliko je agresivan. Nekad je preterano. Dobar vodač, ali zna da bude baš i preterano agresivan. Fakat, ali... Opasan po okolinu.
Ali nismo ga gledali sad u Japanu, ne znam da li se promenio, da li je sazreo, da li samo ne, pratimo rezultate, ali ne gledamo trke drugačije. Kad komentarišete trke, pratite svaki krug, svaki trening, bolje upoznate vozače. Ovako pogledate rezultate, pročitate izveštaj i kažete, aha, ok, desilo se to. Nešto. Bukvalno. I tako da za Liama Lawsona ne znamo da li napreduju, ne znam, nemamo pojma. Nemamo pojma. A što se tiče ove trke, ajde da spomenemo, Valtteri Bottas je bio 11. ali ne bih ja istakao nešto previše u trku. To je jedna trka polu nevidljiva. Pa dobro, među znači, prvim menjam gume. Da, ja sam više očekivao od Hasovih vozača generalno, ali... Tu smo dosta očekivali. Da, ali greška u kvalifikacijama. Baš sam mislio, tako je. Da. Loš tajming. Nisi izašao na vreme, imao si jedan krug na brzi krug na ovim gumama, potrebna su ti bar dva. I staza koja se stalno ubrzavala. Jeste, promašili su temu, da. To je De Vries lepo rekao. To je i do ekipe, to je i do ekipe, pa ekipa te ostavila da čekaš. Ali De Vries je objasnio, rekao, ljudi, mi zapravo nikad ne vozimo maksimalno do kvalifikacija. I staza se drastično, rapidnom brzinom menja. Prinjanjanje i količina guma i kako se mi opuštamo i kako mi možemo da vozimo, se ubrzava iz kruga u krug. I to smo videli. Sergio Perez na nekoj drugoj stazi možda bi se i promovao u Q2 deo kvalifikacija da je imao jedan mereni krug. Taj krug je izgledao smešno dok su završili kvalifikacije. Ali to je Monako. I Monako, kada je ta cijela priča da li će biti u kalendaru, ne, ja mislim to samo da su samo pregovori u pitanju, Monako je pokazao još jednom da nije to tek tako, dosadno, bez... Ne, ljudi, Monako, to je test i kada nema preticanja, to je i dalje test iz kruga u kruga, iz krivine u krivinu. A ovo što su radili Verstappen i ostali u kvalifikacijama, to su zaista kvalifikacije za pamćenje. To svi jednoglasno kažu, ovo su neke od najboljih kvalifikacija koje smo gledali. Ikada, ne to samo je, za ovu godinu. To je, Monako je trka Formula 1 može da se okarakteriše kao dosadno samo iz ugla nekako površno gleda na sve ono što se dešava kompletno vikendu. Fantastični vikend bio. Ja sam oduševljen, iskreno. Isto. I moram ti priznam da mi je ove godine bila mnogo bolja trka nego prošle. Prošla je nekako čudno, to odlaganje starta, pa biće, neće biti kiša. E da, izvini, samo da iskoristimo priliku. Pirelijeve gume nove, Perez je koristio gume za kišu, nije samo Perez, ali Pirelli je pripremio za ovu trku gume za kišu, plave, kojima nisu potrebni grejači. Dakle, mogu i bez grejača da guma da se koriste. Dakle, ko je imao? Imao je Nico Hulkenberg na kraju, Sergio Perez u jednom momentu i Kevin Magnussen pre nego što je odustao. Ali šta hoću da kažem, Pirelli je uveo novi tip guma i nismo dobili baš potpun test, ali čekamo eto da vidimo da li zaista će te gume funkcionisati bolje i ne zaboravite tokom ove sezone, čekamo taje aerodinamičke dodatke, to jest fizičke elemente koji će koristiti tokom trke koji bi trebalo da smanje količinu vode koja se izbacuje. Neka vrsta blatobrana. Sad, to inače izlazi van onog vremena koje vam je dozvoljeno da koristite što vazdušni tunel, što computational fluid dynamics, dakle ko zna šta će tu da razvijaju, ali da ne zaboravimo da se i to dešava tokom ove sezone. U Imoli trebalo da testiramo Q1, Q2, Q3, tvrde, srednje, tvrde, meki sistem. Nove gume su stigle ovde, pa eto, po kiši nismo imali probleme koje inače imamo. Nije bilo ni crvenih zastava, u smislu, ajde da ne vozimo u ovom trenutku. To ono što je prošle godine bilo baš jedna bizarna situacija. Da. Pada kiša, mi ne započinjemo trku jer pada kiša. Pa to bilo je, znaš kako, još jedan pogled. Svaka čast generalno svim momcima kako su odradili trku. Promenljivim vremenskim prilikama ti nisi ni imao veliki broj incidenata. Generalno. To je ono što je Alonso rekao na kraju. U svu tu zahtevnu trku koju si, zahtevna je svakako idealnim vremenskim uslovima. A onda dobijaš odjednom kišu, pa dobijaš naš odjednom situaciju koja preti da bude haotična, a svi su oni u ta dva sata uradili fenomenalan posao. I svaka im čast na tome, uz eto te neke sitne greške koje su se logično dešavale, poput Sainca koji, znaš, kao Bambi na ledu, na gumama za suvo. Logično je da se dogodi u tom pogledu da izgubiš kontrolu nad bolidom. Što se desilo pojedincima, ali nije se dogodilo ništa značajno što bi
opet uvelo trku u neki drugi, neki drugi problem izaza sigurnosnog vozila. To je ono, to je ta kalkulacija Ferrarija, koja je bila, mislim, katastrofalna. Kao čekali smo sigurnost u vozilu. Pa bila je Ferrarijeva. Nažalost, ali bukvalno je bila Ferrarijeva. Ne bih se vraćao tamo, ali... Ne, prosto sam se setio zato što vredi, generalno vredi pohvaliti sve momke. To on su rekao na kraju. Ljudi, ovako malo incidenata, zapravo ovako teškim uslovima, pohvale. Mada sada kada razmislim, da li je bio ironičan, jedina osoba koja je imala baš problem bio njegov klubski kolega. Nekako je zaštitnički nastrojen. Mislim da on mora da štiti Lensa Strola. Da bude, u ovom trenutku Strol... Da ne bi Lorenz prestao njega da štiti. Ma sad ne znam šta, ali pazi, Lens u ovom trenutku ima 27 poena. Fernando Alonso ima 93. Znaš kako, toliko smo kritični danas bili, ja pogotovo prema Perezu, ja, znaš, onda ću da se suzdržim bilo kakvog komentara kad je u pitanju Lens, jer on mi nije ni za komentar. Znaš. Jer to treba ja onda. Pa ne, ali on mi nije za komentar, on prosto, ako želiš da napreduješ kao tim, imaš šampionske ambicije, imaš pogrešnog vozača. Pa ovo što trenutno pokazuje nije dovoljno. Ovo nije dovoljno, ti imaš poen više od Mercedesa u momentu kada bi mogao da imaš mnogo više poena. On je svakako, pošto je sin od vlasnika, ti si u toj nekoj upravljačkoj strukturi, pa znaš, bavi se nekim drugim stvarima, ti možda napreduje samo ukoliko dobije još jednog vozača koji je kadar da osvaje poen u kontinuitetu, jer Mercedes, ja mislim, će ih prestići već u Barceloni. Pa da. Deluje, bukvalno deluje tako. I Ferrari takođe nije toliko daleko. Na 30 ne, i Ferrari će do kraja godine, sigurno. A imaš bolid koji bi mogao da bude drugi, treći. Mada, nisam pitao, za koga navijate? Za Hamiltona, odmahuje one, nema od Ferrarija ništa. Tu je Stroll daleko najslabija karika. Pa jeste slaba karika i kada pogledaš u ovih 6 trka, 3 puta nije osvojio poene. Iz ovih ili onih razloga. Alonso savršen ove sezone, osvojio poene u svakoj trci. Evo to, ajde, što se tiče Alonsa, da, naša očekivanja su velika za čoveka koji je 33. pobedu. I tako mora biti. Ako se on smatra jednim od najboljih vozača svih vremena, onda svaka prilika koja je prilika za pobedu mora biti iskorišćena. Ne ide mi da on skače za drugo mesto i kaže ovo je sjajno. Kimi Räikkönen, jer ja verujem da on osjeća da zna duboko u sebi da je propuštena prilika za pobedu. Ovde da je i okay da to ne kažeš javno. I javno, to je u redu. To je u redu, naravno. Ali mislim da on to vrlo dobro zna. Moraš da digneš. Tako, i da je svestan da je napravljena greška i njegova i ekipa. Znaš. I to ono što ja govorim stalno, da sam negde, ajde kažem, to je ta priča koju smo potencirali često, Lecler mora da zauzme stav i tako dalje. Ekipa mora bude ta koja vodi računa o nekim detaljima. Slažem se da ti kao vozač imaš najbolji mogući osjećaj za to kakvi su uslovi na stazi i šta ti odgovara u datom momentu. A posebno to očekujemo od nekog koji je dvostruki šampion, koji ima toliko godina, toliko iskustva. I ja sam ubeđen da takve stvari, recimo, i tu pravim razliku, eto, neka mi ne zameri Alonso i Fano, ja tu pravim razliku između njega i Hamiltona, pa između Maxa Verstappena, jer definitivno smatram Maxa i Luisa najboljim vozačima u šampionatu. I mislim da se njima takve greške, kada treba pobede, ne mogu da im se dogode. To je razlika. Iz mog ugla, to je razlika između Maxa i Luisa i svih ostalih vozača u šampionatu. Pa tu čak u svrstam i Fernando Alonso. Pa jest. U toj grupi. Zato i zahtevamo od njega da iskoristi priliku. Prosto mora. Tako da meni to njegovo drugo mesto mi je malo pod nekom, znaš... Sve to najbolji super, rezultat, ali... Najbolji rezultat, ali... Više mi se dopadaju one trke gde je bio treći nego ova. Baš zbog ovog. Jer ovo je velika greška. Razmišljam o tome, ali nemam šta da ti kažem. To je to. Moraš, ako si šampion sveta i želiš da budeš. Pa, inače on je rekao, ajde poslije ovakvu stvar. Zamisli da je na mesto Alonso bio Charles Leclerc. Dobro.
Zamisli kakva bi reakcija bila da je to bio Charles Leclerc i da je to bio Ferrari. Pa ne, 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 dobro, pa to bi bilo... Pa Ferrari bi bio razapet. To bi bilo Leclerc opet. Nema. Gazeta dello Sport. Pa ne, Leclerc opet ne komunicira sa timom, ne osjeća šta treba, Ferrari reaguje loše. To bi, bio, to bi se digla dževa onako na Maksimi nekoj. Ali bukvalno ovako imamo, znaš, neko je to prošlo, Alonso drugi, super. Ma nije baš tako. Pa, ok, pa mislim da ćemo ovu trku zapamtiti. Ne, ne, ali se slažem s tobom. Trka je fenomenalna. Ne, ne, ali iz te perspektive... Da, mnogo da. Detalja, rekao sam, znaš, mnogo detalja, a mnogo detalja koji su nam otkrili zbog čega su stvari ovakakve jesu. Zbog čega je Max najbolji, zbog čega je Red Bull najbolji. Dobro, pa jo, šta ćemo sa ostalima? Da spominjemo Kevina Magnusena. Kevin Magnussen, da, pa kažem ti, on vratio... Ja ne znam s kim nije zaista imao sa kontakt, ali... Se vratio se sa fronta izranjavan. Ali nema ko nema osmeh na licu trenutno kada spomenemo Kevina da. Magnussena. Uzbodljiva trka pokazuje svima kako se brani pozicija u Monaku i zašto je pozicija u Monaku toliko važna. Ja mislim da smo samo u Formuli 2 i videli neka preticanja, nekakve gotovo nemoguće misije. Da, više na startu. Inače, ne znam gde sam video to ili... pročitao da je poslednje preticanje za prvo mesto u Monaku bilo 1996. godine, tipa kada je Damon Hill prešao na gume za suvo dok je neko bio na gumama za kišu. Otprilike to je jedini moment koji se desi. Pa tipa, kapo ispred nije mogu 30 nešto. Godina otprilike od kada se poslednje pa, podesi. Moram da proverim, ali tako neka informacija. Ali to je Monako. To bukvalno to je Monako. To ti je, naš, mora da radi sve, naš, da radi mozak, da budeš strpljiv. Ali isto vremeno šta ti je reputacija? Kevin Magnussen ima tu reputaciju. Ja se neću skloniti. Inače, Sergio Perez odgovorno je tvrdio da mu je on zapravo da ga je radio brake test. Dakle, pustio gas i da je pustio da se malo zalupi, da se da udari u njega bukvalno. Ali mislim da je Perez u tom trenutku bio već van bilo da, koje dimenzije koju je očekivao da će imati u utrci. Ne znam šta bih rekao za Kevina Magnussena, osim da bih pozdravio našeg dragog penzionera zvaničnog Borisa Trutina, koji mi piše u sred trke ko će sledeći da udari Magnussena. Ja napišem Hulkenberg, jer mi je to jedino logično, pošto mi je klubski kolega. Kada ono, Magnussen sam se okreće i udara. I tebi je pisao? Pa naravno da mi je pisao. Pisao i meni. Da, inače u biblioteci trenutno, tako da je rekao će kasniti na podcast. Ako nema čita, poruka, znači. Tako je. Čisto da znate gde je. Ali da Kevin Magnussen koji stvarno radio jednu, odvezao jednu zanimljivu, ispunjenu trku. Hajde da se tako izrazim. I Magnussen koji nije doneo poene, nisu ni imali šansu realno da dođu u Haasu. Su zadovoljni, su često bili u kadru. Vidim mnogo kadrova, definitivno da. Sponzori mogu biti zadovoljni. I absolutno. Tokom treninga i tokom kvalifikacije, svega je to bilo. Baš je bilo sve. Gene Haas je vodio Kevina na neku večeru posliju. Hvala ti za ovu promociju. Da. Pajo, da li bi istakao još nekoga od niže rangiranih vozača? Ovako, da li bih istakao još nekoga? Da. Guanyu Zhou. Nije se baš proslavio. Pa istakao bih Očini Williams. Alex Albon i Logan Sargent. Da, Logan Sargent koji je onako bio kao u nekom turističkom automobilu. Dobro, on se baš nije snašao u ovoj situaciji. Baš da. Mnogo su ga... Alex Albon je dobro, prihvatam i naravno dosta ljudi je pisalo, prosto nije upravljiv taj Williams, definitivno. I to je činjenica. To je malo olakšica da ne budemo previše sakritični na ovoj stazi pogotovo. Vozačima na ovoj stazi, da, baš nije upravljiv. Sledeća staza će biti pravi test. U Barceloni mora da pokaže šta zna. Jer ti kad pogledaš, ni Albon nije Albon koji je sigurno bolje vozač od Sargenta, ali, znaš, to je prosto Williams kao da je negde bilo predodređeno da će oni biti u najlošoj poziciji. Ovdje. Ne znam sada da li hvalim ili kudim, ali Albon je bio ispred Lensa Strola u kvalifikacijama. Kvalifikacije, daš kako, Williams jedan, Albon je brz vozač, znaš. Zamisli kombinaciju Alonso-Albon. Znam da je nemoguće, ne, okay, ali zamisli Albona u Aston Martinu. Tako, odlično. Mislim, lepo, ima tu još vozača koji ima Albon, ima, da. Ima, ali Albon, da. Baš bih volio da ga vidim u dobrom bolidu. Albon, da. Mislim da bi on, zaboravljeno je koliko je bio brz, više se ne spominje Albon uopšte u toj generaciji, Russell, Max. Super si praviš neku analizu, jer Albon, Red Bull, znamo. Zeleni Red Bull. Zeleni Red Bull, da, dobro zvuči teorija.
Zašto da ne? Ako već poznaješ ekipu inženjera koja je došla iz Red Bulla u Aston Martin, da, a ti imaš pedigre. Kompletna konekcija je dobra. Tako, jer Albon je zapravo bio čovek koji je zajedno sa Norrisom odrastao u nižim kategorijama. Oni su bili rame uz rame. Sada je to zaboravljeno, pošto Albon neslavno završio karijeru u Red Bull Racingu, ali činjenica je da je izuzetno brz vozač u pitanju. Jeste, odlično. Ja volim taj Lanđani kako vozi, zaista. Isto, odlično. I on je jedini koji zapravo taj Williams i drži u nekom nivou pristojnosti. Pa, da. Zato što se pojavi tu i tamo, uđe u Q3, uradi nešto. Osvoji poen. Ali, odličan je, da. Albon, ja ne znam, možda sam samo prosto slab na te neke stare dane, uslovno rečeno. Pa ne, pa pazi, on je neko koji je dokazao da je brz. Znaš, nije... Pa mislim da tu ne više nema to, ne izmišljamo toplu vodu, to su svi videli. On je dečko prosto talenat, brzi. Samo da li će se i gde otvoriti neka vrata? Kome se sve neće otvoriti vrata? I doćemo polako i do Formule 2 i Formule 3. Koliko tu ima dobrih momaka? Kome se neće kako otvoriti? Se nameću klinci? Kako neki koji su tu 20 godina imaju kako već polako klizi ta i neka naša očekivanja. Stvari. U Formuli 3 su ajkule. Ovo je ozbiljna generacija koja stigli. U Formulu 2 je stigla. Formulu 2 je ušla ta generacija koja tu tineđeri sada da? Su tu postaju punoletni. A ovde klinci 17-16 godina na putu da vaš uđi oni u punoletstvo. Gabriele momci, Mini i Dino Beganović. Kajo Kole izgleda kao veteran pored njih. Ne izgleda, koji ne... sporo. Pa da, sporo. Izgleda sporo. Sporo. Pri čemu, ovo nije navijački, Dino Beganović, da, subjektivni smo, ali ovo nije subjektivno. Momak je bio drugi u kvalifikacijama, najbrži u svojoj grupi u kvalifikacijama u Monaku. Pritom Gabriele Mini, koji je ekstremno bio brz, ti u trci Mini i Beganović su bili rame uz rame. Tokom čitave trke jedan uz drugog. A Mini, moram ti pričati, stvarno me oduševio, pogotovo što nam nije bio na radaru. Dina smo pratili, Mini, a ne toliko. I sad se pojavljaju neki klinac i kao, čekajte da vidite šta ja znam. Mini je neko ko bi mogao da vrati ovaj, taj neki... Italijani su malo izgubili, izgubili su pa, taj neki inter... Ok, Ferrari kontakt. Tu je kao Ferrari, ali im treba im neki kontakt sa osobom, znaš. Dugo nema nekog Italijana koji je imao značajnijeg uticaja, pa ne znam ko je posljednji pobjednik, da li možda ja, Fisichella. Mislim da je Arno Trulli. Može čak i Fisichella, nebitno, ali ja, to je ta generacija. Od Fisichelle, Trullija i trenera nemaju pobjedu. Čekaj da vidimo, ajmo da istražimo to. A Mini bi mogao, Mini je stvarno potencijal. Trulli u Monaku 2004. Trulli, čekaj, ali da vidim kada je Fisichella. Fisichella je možda i kasnije. Možda je kasnije. Čekaj sad, godine. Godine su... Znaš koliko ima, inače godine ima Fisichella? Ne znam. 50. Možemo zajedno da izađemo iz prostorije. 50, da. Fisi je pobedio u Maleziji 2006. Pa da, Fisichella je posljednji pobednik. Da, posljednji pobednik. Da. Davno 2006. godine. Ali nisu ni imali vozača koji je mogao pobeđuje posle toga. Ajmo, ko je poslednji Italijan koji realno imao šansu da pobedi? Giovinazzi, teško. Da, ali da je pobeđuje. Drag, simpatičan. Pa to je ovaj moj momak što je, kako, mislim, on nije ni ušao u Formule 1, što je bio šampion Formule 2. Valseki. Ali on nije ni ušao u Formule 1. Ne, nije, on je bio samo probni vozač. Probni vozač. I to me malo zabrinjava i situacija, moram ti pričati sa Filipom Drugovićem. Filipe je lepo u dobroj ekipi u Aston Martinu, ali znaš kako, ti nisi više u kadrovima, bravo. Nova lica se pojavljuju, mi sada više pričamo o Miniju, Beganoviću. Ali čekaj, ali ima sad jedan zarez, osetio se malo pre to kad si rekao za Alex Albona. Ima šampiona Formule 2. Ajde neki, znaš, neka šansa. Da li je to realno da se dogodi? Teško. Ja mislim da Aston Martin neće davati Novajliji šansu. Ako, nažalost. Pre mislim da će angažovati nekog drugog. Samo, jer pogledaj koliko su angažovali ljudi, ne kažem da ne zaslužuje Felipe šansu. Znaš od čega zavisi? Mislim da zavisi najviše od toga koliko će Alonso voziti. Jer tebi se potencijalno možda otvaraju i dva mesta. Sad ne znam kako će tata Stroll da reaguje na celu priču. Da li možeš sa Lensom da praviš šampionsku ekipu. Ako ne otvoriš, ako se ne otvori prilika, ako Lens ostaje... Ako Lens ostaje, nema čemu da pričamo. Mora da dođe iskusan vozač. Zato ti kažem, ako dođe neki iskusan vozač umesto Alonsa,
Onda možda se otvori prikaz za Filipe. Ali ajmo pa, ko dolazi umjesto Alonso ukoliko ostaje Stroll? Ko 2026. vodi to ekipu? To Srki, nemamo pojma. Znaš, tu možda bude, ne znam. Charles Leclerc. Pa može, zašto ne? Ako ti želiš brzog, kvalitetnog vozača, 2024. ostaje u Ferrariju, 25. tu iza ćoška, od Alonso zavisi. Ne znam, Lando Norris. Lando Norris. Možda Lando Norris. George Russell. Mada George, Russell, ima dobru poziciju. Ima budućnost u Mercedesu, da, on ima budućnost, zato što je, on je tu, znaš, opet kažem, koliko će Lewis da vozi, znaš. Koliko njega ovaj, zanima ta nova era, koliko je on spreman da se tu aktivno uključi u novoj eri. Hajde vidimo koliki, ako popiš ugovor sa Mercedesom, koja će dužina tog ugovora biti. Da, ideš godinu za godinom ili ćeš dve godine. Ili ćeš da, pa i dve godine ti opet... Ti si već nadomak 2026. Tako je, znaš, da li ulaziš u 2026. U novu eru praktično. Praktično novu eru. A imaš ovde situaciju gde ti imaš mesto koje sad svi žele i ono što si ti rekao, trenutni rezultati ti to govore, ali veliki test za Aston Martin je sledeća godina i 2025. Jer šta donosi potpis ugovora sa Hondom? Donosi da ti moraš da razviješ menjač sledeće godine. Tako je. Da, dakle, bravo, ti sada ne možeš da kupiš zadnje oslanjanje Mercedesovo i menjač. Mercedes sada kaže, no, nema više gledanja u našu tehnologiju. Sad sam razvi menjač, a menjač je jedna od najkompleksnijih stvari koje treba da razviješ. Prenos snage je zapravo jedan od najkompleksnijih momenta. To često pričamo u Moto Grand Prix podcastu. Šta je Honda krila pre 10 godina najviše? Svoj menjač, ne motor. Motor, pogledajte motor. Menjač. Jedna osoba je samo imala pristup menjaču. Jer ti zapravo prenos snage, tu najviše gubiš u suštini. Tu najviše gubiš. To je tajna. I sad Aston Martin sledeće godine mora da stvori menjač, mora da stvori oslanjanje. E sad, što se tiče oslanjanja, tu su uslovljeni zapravo na neki, mada nisu više uslovljeni. Oni kada krenu sada s Mercedesom, oni mogu sada da menjaju bolid još više, a sa Hondom će moći da rade šta god žele. Pri čemu Dan Fellows, verujem da donosi znanje kako je sarađivati sa Hondom, tako da to je 2026, ali veliki test sledeće godine 2025. Što će takođe možda dovesti do toga da kažeš da li hoću da uđem u Aston Martin Honda. Mi sada podrazumevamo iz perspektive sadašnjih rezultata. Ajmo da se vratimo godinu nazad. Zamisli, prošle godine u maju da je Aston Martin rekao potpisali smo ugovor sa Hondom. To, pa to je to. Mi bismo rekli šta će vam to u životu. O tome smo i pričali. Svima. Da. Pa to je bit, mislim, crki, tajming je u životu, timing. Sve. Što da budeš na pravo mesto, u pravo vreme, sa pravom stvari. To je stvari, ono što, ono što McLaren pre dve godine da se pričalo, verujem da bih onda drugačije razmišljala o kada je McLaren u pitanju. Znaš. Ali ne samo Honda. Znaš. Ti si sada u nekoj situaciji gde nisi poželjan partner. A pre dve godine si bio poželjan partner. Zato su rezultati važni. Rezultat je taj koji te negde lansira u tu neku i poslovnu sferu gde lakše nalaziš partnere, gde lakše pa sad je sve nalaziš lakše završiti. Pa sve, da. Pobeđuješ, može, to je sponzori proces, su tu. Znači svaka čast Lorenzu Strollu za šta je za napravio. Za ovo što trenutno radi, trenutno, zaista. Trenutno da, odlično određen posao. Ali dobro, opet, znaš, ovo ishodno ulaganjima i svem onome šta je prethodni godin uradio, koliko je ljudi doveo, realno najslabija karika tog tima je njegov sin. Realno. E sad, šta će biti po tom pitanju? Kako se suočiti sa time, pa je. Pa to je, znaš. Kako se suočiti sa time da ti sam sebi priznaš da je tvoje dete zapravo možda nije najbolji izbor za tvoj ekip. Možda je najteže razgovarati sa suprugom, znaš. To je možda najteže. Pa s kim je teže, sa suprugom ili sa detetom? Pa ne znam šta bi ti rekao. Možda sa suprugom, znaš. Zahtevno je. Mama sigurno štiti sina, znaš, tako da. Ma ne, ja mislim da njenim očima uopšte nije najbolji vozač na svetu. Da. Tako da, znaš, to je teška utakmica će tu da bude. Da, to je baš, ali dobro, to je isto simpatična porodična priča. Ne, pa kako ne? Meri su sve to. Kako bi ti rekao, i ništa nije to sad kao, znaš, za zameriti nešto kao naš vozič neka tom, vozi Lens. Pričali smo o tome, zamisli neko naše mislim, dete vozi. Da. Kao da ga otpusti. Čovjek ima pravo, to je njegova ekipa u krajnjem slučaju. Možda je što hoće, pokolno. E sad mi sad gledamo poslovno, više tu gledamo sportski, znaš, šta da se, ali ovo je potpuno legitimno i mi ne pričamo sada, to je tatin sin, pa kao, znaš, nešto stavljamo, ajde, da je brz. Yes. Da pravi rezultate, bilo bi super. Ne, da je dovoljno brz, da. Da je dovoljno brz, pa bilo bi simpatično. Bilo bi wow. Porodična priča.
Jeste, super. Ja mislim će biti dobar u Barceloni. Što me dovodi do Barcelone? Samo kratko da najavimo. Ljudi, trka već kreće za tri dana zapravo. Mi smo, evo, utorak, uskoro će sreda. Ali, znaš šta mi je gospodin rekao? Kaže, moram da provjerim koji su noćni autobusi za povratak kući. Pa rekao, će biti potrebni noćni autobusi. Ne znam šta ste pripremili, nema ovde plana, ali kako smo krenuli, mislim da se noćni autobus smeška lagano. Ali dobro, pošto imamo još 500 milija Indianapolisa, treba da prođemo najavu za Barcelonu, treba možda da odvezemo, da imamo Formulu 2, imamo Formulu 3, imamo Porsche Super Cup i Rista Vukova, koji nije baš imao je lak početak karijere, ali nadoknadio je, koliko je pozicija? 9 pozicija nadoknadio. Činjenica bi 27. kvalifikacija, ali veliki pozdrav za Rista Vukova. Da, Risto, naravno, super, mislim. Na ljudskom nivou, 18. je završio, udario je. Pa ne, svaka čast. Daš, imao je problem u kvalifikacijama, nije imao nijedan krug, bukvalno. Muras Kasi zakačio. Ali s obzirom da nima iskustva sa Monakom i rekao je u trci. Da, sve je dobro bilo. Nije htio da rizikuje previše. Rekao je, imamo test na Hungaroringu, treba da vozimo sad slupati automobil još jednom. M su visoki troškovi, M ne znaš da li ćeš imati auto, nema potrebe na kraju. Jer kaže, nismo ni stigli da podesimo bolid, automobil kako treba. Završili trku, stekao iskustvo, prva trka ad acta stavljena i to je to. Čisto da spomenemo, ali i kažem, ima još. Što se tiče Barcelone... Čekamo ga na Red Bull ringu da vidimo, čekamo tu dakle, malo. Da. I nadamo imaćemo se da ćemo veće očekivanje od Vukova. Da. I još jedna stvar, nadamo se da će nam biti u studiju za jedan specijal posvećen njemu, kao trkaču, da se ispričamo, da ga upoznate. Da ovdje je bio samo prolazu na putu. Da. Bukvalno je čovjek kombi parkirao preko puta i stao. Inače, bilo super, super je bilo simpatično, pošto oni Severne Makedonije i dolaze ovdje, inače, Bugarska ambasada je u Svetogorskoj ulici i zabranjeno je parkiranje. Došli do ambasade, pitali, možemo ovde i ekipa je pozdrav za bugarsku ambasadu, rekao, naravno, parkirati. Super, lepo. Tako da, baš jedna lepa priča, komšijski, aman, stanite tu, ljudi, super, sve je okej. Okay. Super, lepo, što nisam ni znao, ja sam ga samo pozdravio i moram s njim dalje, tako da nisam znao tu, baš interesant. Spuštamo se i radim se, gde su uopšte našli prostor, velik kombi, dve pozicije su im potrebne, ovde ne možeš da nađeš jednu, a ne pola ne možeš da nađeš. Lepo se stašli, svaka čast. Bukvalno, i kaže, super je što je Bugarska ambasada ovde, i stali, pitali i dozvolili, tako da zaista pozdrav za celu Bugarsku ambasadu. Ne, super, lep gest. Jest. Tako da, eto, Risto otišao put i doći će nam ponovo u studiju, pa ćemo lepo se ispričamo i Hasane, pripremi se kad se završi Barcelona, moraš malo da nam pričaš kako je bilo na putovanjima, šta radi Fernando, čekaj, ako sad u Barceloni ne pone neka večerinka, dakle, ne, stvarno, šalu na stranu, ali to Hasane bi nikad izgovorio, to samo meni pože da pade na pamet, ali Hasane, tome ja služim. U svakom slučaju, pa da. Tome dakle, ja služim, jako. Svako ima svoju bubu. Elem, odnosno mi u Barcelonu, ljudi, još malo. Barcelona... Pa, hoćemo da imamo Barcelonu, ćemo malo da obradimo i ove... Samo bih spomenuo prvo Formula 1, pa Indy, pa bih se vratio na Formula 2, Formula 3, jer ipak Formula 1 je Formula 1. Barcelona, to je jedan prelepi grad na obali Sredozemnog mora i mesto gde se trkamo dugi niz godina, inače kada rečem konkretno o ovoj stazi, od 1991. godine posećujemo. Ono što je zanimljivo, te godine je imala konfiguraciju koju će se koristiti, gotovo identičnu konfiguraciju koju ćemo koristiti i ove godine. I to je zapravo konfiguracija s kojom je otvorena staza. Dakle, ono čuveni kraj staze gde imate šikanu u poslednjih x godina, ne mogu da setiti više koliko, toga više nema. Od kada se spuste sa tog trećeg brda, zašto trećeg? Pa iz prve krivine idete desno, levo, desno, treća, ona brza, uspon, penjete se, prednji levi pneumatik trpi ogromno opterećenje, pa onda brza četvrta, pa se spuštate ka ukosnici petoj, pa šesta, sedma brze, pa uzbrdo osma, brza leva, e onda najbrža deveta krivina, tu ste već na drugom brdu, spuštate se blago na dole, nastavite ka trećem brdu gore, 11. 12. E, kad tu dođete na nizbrdicu ka startno ciljnom pravcu, tu je bila šikana. Sad, pun gas nizbrdo, skretanje u desno pod uglom u 90 stepeni i put pod noge, kilometar pravca, pri čemu završni deo pravca je na nizbrdici. To se ni u simulacijama ne vidi na adekvatan način, to morate da odete bukvalno u Barcelonu. Pozdrav za Dekija Potkonjaka kada smo radili CSI Barcelona 2019. analizirali incident između Jorge Lorenza, Marka Markeza koji je izbegao incident, Valentina Rosija, Andreja Dovicioza i Maverika Vinjalesa. Od pet vozača koji su bili u borbi za pobedu, četiri su eliminisana u krivini broj 10. Jorge promašio kočenje.
svi smo plakali. Ali, svi su bezbedni bili. Poenta je da je staza drugačija, da se vraćamo nekim tim osnovama, a kada govorimo o pobednicima, pa je, slušaj ovo. Čitam pobednike unazad. Max Verstappen, Red Bull Racing, Lewis Hamilton, Mercedes, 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 Max Verstappen, Red Bull Racing. Od 2016. niko osim njih dvojice nije pobedio u Barceloni. Dakle, imate samo dva vozača koji su ovde slavila, čak i ta čuvena 2016. prva pobeda u karijeri, prva trka za Maxa Verstappena u bojama Red Bull Racinga, prva od trenutno 39. Čuveni incident između Nika Rosberga i Lewisa Hamiltona upravo na ulasku u krivinu broj 4. I pre toga, ako dodamo još da su slavili Niko Rosberg i Lewis Hamilton, bolid koji je bio najbolji samo jednom nije pobedio. I to je bilo tada kada su se uzajemno eliminisali Rosberg i Hamilton. Mislim da je jasno šta implicira cijela ova priča, mislim da je ovo... Sve si sam najavio... Max Verstappen i Red Bull Racing. Pa mislim, za Maxa znamo da će i Red Bull da će biti dobri, ali za ove ostale, ne znamo. Naše nepoznanice, rekli smo Ferrari i Aston Martin dolaze sa, ajde kažemo, nekom bez specifikacijom. Mercedes, vidjet ćemo pravu snagu i vrednost ovih izmena, tih promjena upravo u Barceloni, tako da kažem, za Red Bull znamo, a za ove tri ekipe koje su najbliži pratioci, vidjet ćemo kako će se ponašati i zato je najbolji poziv da već od petka budemo zajedno, da vidimo kako izgledaju ti treninzi, pa onda od subote i taj zvanični deo programa kvalifikacije, jedina trka, i da vidimo gde smo. Da vidimo šta možemo da očekamo u nastavku sezone. Koliko su te promene pomogle timovima koji nisu idealno počele godinu da je tu neko dogledno vreme se približe, ako ništa drugo, Red Bullu. To je, ja bih tako samo toliko ispričao o Barceloni, jer prosto nepoznanica je velika. Da, u celu priču bih dodao jednu stvar, a to je da je Barcelona godinama unazad probna staza. I iz te perspektive ovo je idealno mesto da testirate šta god da ste smislili. To što nema više šikane je problem, s obzirom na činjenicu da deo bolida ne morate više da podešavate toliko za spore krivine, nema ih suštinski više. Imate jednu sporu krivinu, to je ukosnica, krivina broj 5, ukosnica. Nije čak ni klasična ukosnica, ali krivina broj 5 je prilično oštra. Sada nema više šikane, dakle, iz te perspektive podešavanje će biti drugače. I ovo će biti test brzine. Što kaže Hasan, evo, kaže, bez šikane oduše 6-7 pozicija za nas. Bukvalno, to je pričao prošle godine Hasan, da. I rekao da mu baš ne prije što će to da urade, da je jednostavno to situacija koja njima ne odgovara iz profesionalnih razloga, da su jednostavno to pozicije gde oni dovoljno uspore. Zašto je Monako toliko sjajan? Pa, na ovoj poziciji na kojoj je bio Hasan kada je fotografisao između ostalog Fernanda Alonsa, vi stojite na milimetrima. To je ono što je Andrej Isaković pričao. Inače, da pozdravimo Andreja Isakovića, hvala mu za sve, pogotovo za izložbu koju sa Cveletom organizovao sa Milošem Cvetkovićem prošle godine. Lab 76 izložba u kojoj su upravo bile fotografije iz Monaka. I Andrej, i Cvele, i Hasan pričao magiji da, za Andreja njih. Nema ga u podcastu jer baš mu je prijelo onih 6 sati koliko je trajao podcast. Od kad je pobegao, dakle, više da, ga videli nisu. Super mu je bilo, tada ga više izgubio mu svaki trag. Ali bukvalno si izgubio svaki trag. U svakom slučaju, Barcelona, zašto mislim da je mnogo važna? Upravo iz tih razloga, evo, vidjet ćete i fotografije, dakle, iz Monaka koje Hasan napravio, Mercedesa, i ne samo što su ga mi zavoli, zna Hasan je mašinac, dakle, koliko su bitni ti momenti koje je zapravo Mercedes izveo u tako kratkom vremenskom periodu i mi dobijemo jedan klasični bolid. Lewis Hamilton je već rekao da se raduje što se ide putem Red Bull Racinga. To ide na ovo što si upravo rekao. Ko može da se približi sada Red Bull Racingu? Na pravcu od kilometra u dve DRS zone očekujemo da će Red Bull da bude dominantan na pravcu. Jednostavno da će to biti baš dominacija, demonstracija sile. Ali, upravo u toj demonstraciji sile, Aleksa, to dvučaj, nadam se da sluša. Ne zameri, nismo mnogo iskoristili tvojih grafikona, ali sad Barcelonu moramo da iskoristimo, jer tu će biti važno vidjeti u kojoj krivini, na pravcu, ko postiže koje brzine, kako se ponašaju bolidi, zašto? Probna staza, ti ideš u Barcelonu,
i dolazi novi Mercedes kompletno, maksimalne brzine će biti visoke, kako je negativno ubrzanje, stabilnost na kočenju, ponašanje tog zadnjeg kraja, kako trošiš gume kad se penješ gore kroz krivinu broj 3, visoke temperature, to su sve pravi testovi za bolid. Prošle godine, nažalost, otkazao je turbo punjač kod Charlesa Leclerca, ali to isto nije iznenađenje u Barceloni. Tako je. To je ali test. Da šta, vidjet ćemo i Aston Martin, vidjet ćemo i Ferrari. Znaš, šta je sad Ferrari, sad, znaš, to su još tokom dana dolaze te informacije vezano za Ferrari, što je negdje naš gost ovaj, prteo glavom kad se ovaj, italijanski tim apostrofira. Gazeta je već počela ovaj, sa na pričom da Ferrari se okreće 2024. Vreme je za majicu. I da resurse usmeravaju ka sledećoj godini, da je ovo kratak period i bi oni mogli da naprave neke nadogradnje za tekuću sezonu, i mislim da ima istine u toj priči, jer ovaj, prosto ono što smo govorili, što je Deki potencirao još u onoj međusezoni, da su se kasno dogodile sve te promene u Ferrariju i prosto nisu ovaj, spremno dočekali tekuću kampanju, i evidentno je da ti ne možeš da se boriš za titul već posle šest trka. I što ti kažeš, vreme je za majicu. Ja duboko verujem da u tim ovaj, tim nekim, da kažem, tekstovima koji izlaze u gazeti ima istine. Da će Ferrari pokušati, eto, koliko je to moguće da se pripreme za narednu godinu. I tako slušamo te priče iz godine u godinu, činjenica. Ali smo opet, rekli prošle godine u ovo vreme da ćemo da izbacimo majicu. Opet sad Frederik Vasseri, znaš, treba mu dati ovaj priliku, definitivno. Znači, to je, ne možeš na osnovu jedne sezone da sudiš o nečijem, ovaj, nečijem trudu, ulaganju, znanju i sve ostalo što treba da prati ovaj moment kada jedan boli treba da bude prosto. Pa dobro, pa ajmo dobro. Ovako, da spojimo par stvari. Barcelona će biti probni poligon. Tako je, pa ja mislim, mislim da je upravo Barcelona i poslednji neka prilika za Ferrari. Mi posle toga idemo u Kanadu. Šta ćeš da radiš u Kanadi? Da nosiš delove, da testiraš? Upravo to. To sam i teo. To je trebao da bude nastavak. Znači, Barcelona je poslednja šansa Ferrariju da bude iole konkurentni. Sa tim nekim, eto, nadogradnjama koje se spremaju za Španiju. Okay. Mi smo sada završili šestu trku od 22. Dakle, mi smo prešli četvrtinu sezone. Mi polako idemo ka trećini sezone. Kada završimo u sedmu u Španiji, mi smo de facto trećinu sezone tako završili. Je, tako je. Šta ti kao savremeni tim Formule 1 možeš da uradiš posle trećine sezone, u kojoj već sada tvoj rival ima šest pobjeda u šest trka, Red Bull Racing, glavni protiv kandidat za titulu, ako si njemu ikakav kandidat. Ove godine nisi. Dakle, četiri pobjede u šest trka, a njegov klubski kolega dve pobjede. I posle Španije idemo Kanada, Austrija. Dakle, idemo na domaći teren. Idemo u Kanadu gde ćemo imati pravce opet. Gde opet očekujemo, inače, stabilnost koju, samo da se razumemo, Verstappen jeste odvezao briljantan krug. Ali isto tako, izlazi se 16. krivine. Dakle, tamo gde se skreće da je Hasan bio u 15. pa brza krivina u levo. Kada vi pogledate stabilnost koju on preko ivičnjaka ima, ono je zastrašujuće, on je bolid, ja ne znam šta mu Adrian Newey radio. A mučio se ovako. prvog dana najviše imao je primjedbi na ponašanje bolida preko ivičnjaka i neravnina. I drugog dana? Pa to je to, to su te poruke koje... Kao da je zakucan. Poruke koje on šalje. To mora se srediti, to se sredi. To je to. I sada idemo u Španiju, posle Španije idemo na stazu koja je opet brza, tamo kada otvore DRS, ja ne znam ko će da im se suprotstavi. Ne, da. Tamo do zida šampiona, ne, ko će da se suprotstavi. Zatim idemo u Austriju, domaća staza i brza staza. Tek tu ne znam ko će im se jedan pravac, drugi pravac, treći pravac, imaš tri pravca i dve i po krivine, otprilike. Zatim idemo na, zamisli ovo, brzu stazu zvanu Silverstone. Velika nagrada Velike Britanije. Sledeća staza koju možemo da smatramo da je sporija je Velika nagrada Mađarske. Kanada, inače, pitanje kompromisa. Ima tu sporih krivina, ali... Da, Mađarska možda bude šansa za ostatak sveta. Da, bukvalno. Znači, eto, a to ti je trka broj 11. Tu smo na polovini sezone. Inače, tu ne pravimo letnju pauzu, nego idemo u Belgiju. Dakle, tamo gde se zapravo rodio Max Verstappen, pošto on rođen u Belgiji, ali je veći deo života proveo na trkama u Holandiji, pa se on prema njegovim rečima osjeća kao Holanđanin. Tu završavamo prvi deo sezone i onda Velika nagrada Holandije, 13. trka sezone.
A posle toga idemo na kraljicu brzine u Moncu. Šta ti kao Ferrari ili bilo ko u ovom trenutku radiš? Pa, sve, pa ideš na 2024. Pa to je sve onako logično se nameće, kao i uvek Ferrari. Pa dobro, pa da. Dobro, to je taj period sezone. Jun je stigao. Znaš, vreme je za majicu. Del Boy Rodney. Spremamo boli za sledeću godinu. Sledeću godinu ovo vreme. Spremamo boli. Ne, to ti je sezonska majica. To se samo nosi, to se nosi leti. To obučeš i to je, nosiš i onda posle toga se vraćaš redovno. Nažalost, redovni. surova realnost Ferrari. Dobro, evo, 15. trka Singapur. Ulična trka. Dobro da Red Bull nije pobedio prošle godine tamo. Dobro, trošiš kada naš ono, resurse ovaj, usmeravaš. Pa to je, kako bi ti rekao, to sad nije kritika, to je jedini logičan izbor kada si promašio temu za ovu godinu. Stvarno je logično. Stvarno je logično. Pa nema šta trajiš ovde, to I, je to. Znaš na šta mi to dodi? To sam zaboravio ti kažem kad smo pričali o tome da li će Red Bull sada da popusti u drugom delu sezone. Nema kome da popusti, jer Red Bull sada može isto tako da kaže, aj spremamo bolid za sledeću godinu. Ne, naravno. Da. Ako svi spremaju bolid za sledeću godinu, ne, apsolut, Red Bull ima ovu prednost. Apsolutno je poništena ta kazna koju su dobili. Ta kazna je sad ne, nema više ne značaja nikako. Jer rivali nisu mogli da iskoriste situaciju i tako, to je kraj. Tako je. I ti sad imaš situaciju gde su, ej, prekršili smo nešto, ali poj pike ne važi. I vraća nas na nešto što postaje polako tema. A ko je gde sa budžetima u ovom trenutku? Ko će sada uopšte imati para da troši da razvije dovoljno? To, to nećemo saznamo do kraja sezone. Jer, je li ima Mercedes para posle ove bez specifikacije da razvije još mnogo delova? Znaš, koliko ti još imaš para u celoj priči? Pa dobro, ja da ti kažem, mislim ja sigurno će i Mercedes ukoliko ne bude razvoj. Pa nema razloga ni Mercedes da se ponaša drugačije ukoliko... Je ovakva ukoliko, kazna. Pa ne, ukoliko ta bez specifikacije ne donese nešto bolje u odnosu na Red Bull. Znaš, i oni će se okrnu polako pripremi za naravno godinu. Ali opet moraš trošiš pare iz ove sezone. Pa dobro, okej. Okay, znači, ali evo bolid čisto za oni koji eventualno nisu. Čisto da ovo je to što želimo da analiziramo. A ne se spremi se. Dakle, to je potpuna promjena. Ovaj bolid izgleda kao klasičan bolid. Nema više onih zero pod sistema. Dakle, bez širokih bočnih otvora koji zapravo ti si izgubio kompletne aerodinamičke površine. Da, bit će ti malo veći otpor vazduha, ali će ti biti mnogo veće prijanjanje. I analizirat ćemo ove lazanje, delove na bokovima bolida, ali hvala Hasane za fantastične fotografije. Ovo je sada klasični bolid. Vuče ka, ako je ono zeleni Red Bull, ovo je crni Red Bull. Dakle, pošto je zeleni Red Bull Aston Martin, i rekao je Hamilton da mu je drago što idu ka Red Bullu. Ali to onda dovodi nas opet da te priča o Ferrariju, a šta ćemo sa Ferrarijim konceptom kadica? Je li to da zaboravimo? Jel će oni ličiti na Red Bull? Ok, Barcelona u svakom slučaju, ljudi, očekivanja su jednostavno. Očekujemo pobedu tu smo, tu Maxa za, Verstappena. Tako je, tu smo za vikend, pa da vidimo. Najviše ćemo da pratimo Mercedes koliko može sa tom B specifikacijom i da vidimo da li Ferrari u Barcelona možda, evo, vidim da navijači Ferrarija pišu i šalju upravo te natpise iz gazete da se oni pripremaju za 2024 i ne mogu da veruju da je to tako, ali prosto to je ali, tako. Ali da se vratim na početak, ko gleda Lab 76, prošle godine u ovo vreme smo vam rekli da će se ove godine u ovo vreme ovo dešavati. Dakle, možemo da snimimo segment Ferrari počinje da se priprema za sledeću sezonu i da ga puštamo iz godine u godinu. Sporo su išle te promene, sporo. Pa da, deluje da nisu dovoljno odlučeni. Znaš šta je moje pitanje? Vraćam se na ono što ja stalno pitam. Ovo je peta godina Leclerc u crvenoj boji. Sledeća je šesta. Deceniju celo da provede u Ferrariju. Ljudi, on će uskoro deceniju da provede u Ferrariju. Pa dobro, ali ajde, ja ću tebe da pitam sada. Ko umesto Leclerc? Ajde. Ne znam. Lewis Hamilton. Znam! Imam odgovor, pa je. Pa da, ima, ali ajde, ako ne dođe Lewis Hamilton, ko je taj koji može da zameni sada Leclerc? Pa nemam osobu koja može da... Ko je to ime koje bi zadovoljilo i navijače i vozač koji bi onako ujedinio fabriku oko toga da je on taj koga će da podrže na putu da pa znaš ko? Ferrari vrati titulu. Ti si dao odgovor, ne znam da li se sećaš. Pa seća se, ali nisam siguran da je to taj moment. Misliš na Landa? Da. Ali nisam siguran da je to taj moment, da je to dobar tajming i za njega sad. I da li je Lando čovjek koji može da povuče Ferrari? Ko je dovoljno jaka ličnost prvo da se pojavi tamo, kaže to. Kuc, kuc, dobar dan? Prvo to. Znaš šta je problem? Ja se slažem sa tobom u jednom segmentu priče.
da njima treba, da njima treba ličnosti, treba ličnosti. Treba ti treba super ličnosti. Heroj. Pazi, evo spominje se ovde Fernando Alonso, Alonso je star. Da, je, ništa drugo. Ne može. Da, jer, nema kad. Jer nisam siguran da bi dobio tu podršku, pa nije dobio ni Leclerc adekvatno. Pa nije, zašto Alonso zašto bi dobio? Zašto bi dobio Lando? Pa Vettel bi dobio. Pa to ti kažem. A tu govorimo o ostvarenim ličnostima. Znaš, tu treba da ima snaga ličnosti koja bi povukla neke druge prateće poteze, znaš, koje bi angažo dovela sa sobom neko ljudstvo koje bi uticalo na to da Ferrari bude... A da li bude, vidiš, naš, takvog vozača? Uopšte, u cijeloj Formuli 1. Ajde da izumimo kod se Hamiltona. Pa vidim ih samo dvojicu. Ok, Max Verstappen i Lewis Hamilton. Tako je, ne vidim trećeg. Ne vidim trećeg na taj način povuči. I Lando Norris, ja sam ti rekao, i dalje stoji ta priča o šolji. Znaš, ja Landa stvarno vidim jednog dana kao, njega vidim više nego neki drugi kao šampiona. Ali je, znaš, pitanje da li Ferrari, znaš, ti kažeš Leclerc nije taj, a Lando je taj. To je neki, znaš... Znaš zašto? Samo zato što ovo će se potrošiti, umorit će se jedni od drugih. Jeste, to činili samo to, ne zato što, ali vidi... Pritom, znaš, šta se me još gleda, znaš, Lando Sainz. Očigledno je tu postojala neko... Bolja hemija. Pa dobra komunikacija, ako Leclerc govori da on nema ništa protiv Sainca, da su njih dvojice baš dobri, znaš, ali... Lando i Sainc je dobra hemija, generalno među njima je postojala. To je evidentno bilo, znaš, u tom periodu dok su vozili zajedno u McLarenu. Tako da nije nemoguće, ali prosto glasno razmišljam. Da li on taj koji može sutra, koga će podržati fabrika, ne da li on može, nego koga će oni podržati da im bude lider. Koga će uopšte da ikada podrži fabrika? Pa ne znam, stvarno ne znam. Oterali su Vettela, bukvalno su ga oterali. Samo što vile nisu izvadili, kao da je veštica da ga oteraju. Oterali su ga da pripreme teren, izvini za Leclerc. Da. Došao je Leclerc i onda su Leclercu rekli, e sad nulta faza. Dokaži se. To zavisi malo. Tu sad postoji neka, znaš, i unutar Anjelijeve porodice postoji malo, vodi se neki ajde nazovi mini rat za prevlast. Ko će to da reši? Andrea Agnelli, John Elkann. Elkann je taj koji ovaj je kao lider kompanije. Tako da tu je i tu postoji dosta priče oko budućnosti ovaj kompletnog investiranja i tako dalje. Mislim da John Elkann želi malo agresivniji pristup kad je u pitanju Ferrari. E sad, šta to u prevodu znači? Zaista ne znam i vidjet će, znaš, vreme će pokazati prosto u kom smeru ide i ko će biti lider tog nekog budućeg projekta. Slaže se s tobom da vreme nije saveznik Leclercu, jer ovo već dugo traje. A znaš i sam, uvek su te, najlakše je vozaču, po znacima navode, skinuti glavu i kažeš nema pa, rezultata. To smo pričali. Evo ga, dolazi sledeći i sad treba nam vreme da se taj sledeći ovaj nametne. Pa seti se koliko je Schumacher čekao do prve titule. Pa 5 godina. Ali vidi, sad prolazimo i to i te godine koje Schumacher ima, pri čemu razlika je što ko Schumacher što si ti video uspon. Tako to je. Izvini, ali ajmo ovako. Kad je došao Alonso, postojala šansa da se uzme titula. Postojala šansa da se uzme titulu. Dva puta u poslednjoj trci Alonso bio u šansi da osvoji titulu za Ferrari. Dva puta, 2010. čuveni Abu Dhabi i Vitali Petrov i 2012. čuveni duel sa Sebastianom Vettelom. Dakle, to su dve godine u kojima je Ferrari, poslednji put kada je Ferrari imao šansu u poslednjoj trci sezone da dođe do titule, bilo je 2012. godine. 2013. je zabeležio poslednju pobedu Fernando Alonso. Dakle, mi govorimo o tome da je to poslednji šampion, poslednji vozač u Ferrari koji imao tu šansu. Sebastian Vettel je došao i šansa je postojala negde do Singapura, otprilike. Tu su se negde lomile stvari. Nije išao do kraja. Nikada. Dalje od toga, nikad nije otišao do kraja. Ali su bile pobede, nešto se dešavalo, činilo se biće, čuvene bitke, Kanada, Vettel, Hamilton, da li je kazna, nije kazna, sklavljam broj 1, nešto se dešavalo. Leclerc je došao do treće trke. Eto, do treće trke. Dakle, nije prošao kotu 3. Ok, eksplozije motora, pehovi, greške, šta god. Ali samo jednom ovih 5 godina je bio u prilici da se bori. U 5 godina. Delimično se bori. Delimično. Ni pola sezone. A prosek u poslednjih deceniji, šta smo rekli? 2,7 pobjeda pa po godini za Ferrari. Pa znaš, velike kompanije kad nema rezultata, naš prave te kozmetičke promene. Ako ne mogu da naprave suštinski, onda naprave kozmetičke. Vrati smo se mi na Ferrari.
Pa, mislim, naš. Pa ne, ali vidi, opet oni, evo, sad Monako takav kakav i onda sad ta izjava je, mi se spremamo za sledeću godinu. Okej. Okay. Pa eto, zbog toga smo se vratili. Pa da, da je, to je izjava koja stiže iz njihovog tabora. Yes. Spremamo se za sledeću godinu. Ne direktno, ali kažem, izvor gazete vredi, ovaj, pošto oni su vrlo ozbiljni i dobro su upućeni. Delboj i Rodni. Delboj i Rodni, da, sledeću godinu ovo vreme. Hoćemo razvijeti bolid za sledeću godinu. Eto, to je cela priča. Tako da, Barcelona, nadamo se će biti zabavno, očekujemo jedno stajanje. Kao i uvek. Kao i uvek kada reč o gumama. E, da pacimo pogled na vremenske uslove. Ne znam kakvi su vremenske uslove predviđeni za Barcelonu. Negde logika nalaže da će biti toplo, fino i tako dalje, ali da vidimo. Sunčano, 21 stepen, nije visoka temperatura, 21 stepen, 16 stepeni, ok, djeluje da će biti prijatni vremenski uslovi, kažu da će sutra padati malo kiša, ali očekujemo lepe vremenske uslove, možda će biti malo oblačno, ali generalno leto stiže, Barcelona, dugi dani u Evropi, to je na severnoj polu lopti, tako da očekujemo da bude baš zanimljivo. Ali lepo si rekao, ja se radujem iskreno i treningu 1 i 2 i 3, mislim da će svi i tekako koristiti vreme na stazi. Da ćemo se nagledati flow iz boje po svim mogućim delovima. Pozdrav Hasanu, našem dragom, ide na putovanje i u Barcelonu, srećan put i želimo lepe fotografije. I hvataj sa flow iz bojama i tamo po garažama malo. Znam da smo zahtevni, ali hvataj da vidimo mi svaki to deo pa da vidimo šta se desilo. Ali to je ono što će biti zanimljivo, gledati stvarno krug po krug, da. Ko je na kojim gumama postigao šta i da pokušamo da protumačimo nešto. I naravno da trku ćemo da analiziramo ko će biti drugi, ko će biti treći. Perez ceni da će se boriti za drugu poziciju, da jednostavno mora da iskoristi ovaj Red Bull. Mora, ali naravno, ko zna šta će biti. Ili zamisli Perez i Verstappen u ulazku u krivinu 4. Pa ne, sad može, pošto je 39 poena razlike, sada Perez može pobeđuje, da uradi nešto. Ko pobeđuje u toj situaciji? Fernando Alonso na trećem mestu kaže, idemo! Pastor Maldonado ga je pobedio 2012. 2013. ga niko nije zaustavio. 10 godina kasnije Alonso se penje u Španiju. Znaš zašto nije pobedio Monako? Ušli smo u novi dan i krenuli su bajke. Znaš zašto nije pobedio Monako? Znači nije hteo. Napa, je hteo u Barceloni da pobedi. Napa, da kaže, sad ću da pobedim u Barceloni, ovo je planski. Pravo, viš nisam razmišljio to. Razumiš? Jer to ti je. This is the L plan. Ne, moja mašta ne doseže. Dakle, to je sve deo plana velikog. Da je moja doseže, tako da L plan. Dobio bih kece na temu moja mašta može svašta. Šta ste radili prošlog leta? Razvijeli smo bolid za sledeću sezonu. Elem, kada govorimo o sledećim sezonama, ajmo da se pozabavimo ovom sezonom. Kao što je običaj, istoga dana kada se održava velika nagrada Monaka, se održava i 500 milja Indianapolisa. I ove godine smo imali uzbudljivu trku standardno, međutim, ono što je bilo zastrašujuće jeste ono što se desilo zapravo oko incidenta, koji je doveo do toga da imamo leteće točkove koji preleću publiku, koji odleću tamo na parking otprilike, ali prvo ću da spomenem pobednika. Dakle, 2023. Joseph Newgarden, čovek koji je osvojio pol poziciju, ili tako on je bio prvi? Jeste osvojio pol poziciju. Na kraju trke, zanimljiv za završnica i Joseph Newgarden koji beleži triumf ispred Markusa Erikssona koji je branio pobedu od prošle godine i Santina Ferruccia. Čisto da spomenemo, ali pobednik se samo pamti, pola kruga pre kraja trke je pretekao Markusa Erikssona, tri crvene zastave, prvi put u istoriji da smo imali tri crvene zastave, mnogo uzbuđenja i klasičan Indy, dakle te brzine, incidenti, kontakti, odbrane pozicije tako što idu ka pit lane-u i gađaju kao da će da nastave u pit lane i onda se vrate na trkačku putanju. Morate priznati da nisam gledao uopšte, najiskrenije. Tako da nisam stigao i žao mi što, ali eto, nisam ove godine, posle dužeg vremena nisam uopšte gledao. Eto, najiskrenije. Kyle Kirkwood, Felix Rosenqvist, da budu svi srećni i zadovoljni što su čitavi. Kažem ti, jedan točak je, kažu da li je Sajla koja je trebalo da obezbedi zapravo točak bila defektna. Nije.
sile koje su se oslobodile u tom trenutku su odsekle celu sajlu i lansirale točak preko publike. Dakle, došli smo do toga da je u jednom momentu zaista izgledalo zastrašujuće. Ne ograda, menjaće se sada, verujem, i kako će postaviti stvari. Mislim da će preći na, da će da okruže celu stazu mrežom kao u američkom fudbalu. Dakle, ali točak, i to je nevjerojatna scena gde ovako publika gleda točak kako leti, to je smrtonosni balistički projektil, to je bukvalno kao da neko đule ispali u publiku. Srećom ode, šaljem jedan link. Zašto? Pa ono što me oduševilo jeste zapravo što je ekipa iz Indianapolisa otišla bukvalno i odmah je udurio. Inače, sve pohvale za Douglasa Bolesa, dakle, za čoveka koji je zapravo predsednik trenutno Motor Speedway Indianapolis. Čovek koji se potrudio da zaista neku staru slavu ponovo živi u Indianapolisu. Šta je uradio? Ne samo što je odmah otišao da pogleda šta se događa, nego je našao vlasnicu automobila koji je sleteo točak. To je jedna od najlepših priča, zato što je ljudska priča. Robin Matthews je u pitanju. Dakle, odleteo na njen Chevy Cruze. Oni manje više Chevy Cruze je popio točak. Međutim, doveli su je na startno ciljni pravac da poljubi cigle. Za one koji ne znaju, 90 cm širina cigala, čuvena ciglana, po ciglama se vozilo kada je osnovan Indianapolis, i da se fotografiše. Bilo je mnogo lepo vidjeti odnos prema publici. To je ono što me oduševljava. A trka ko trka, ludo, brzo, Marcus Ericsson bio blizu druge pobede, svaka čast za Chip Ganassi nastupa. Penske inače pobedio zajedno sa Chevyjem. I kada pogledate, Chevy i kao proizvođač motora, Honda bila druga, Chevy treći, ali Ericsson, samo hoću kažem, svaka čast. Penske pobedio i u NASCAR-u, u Charlotte-u, 600 milja. Jeste. Tako da je Penske, Roger Penske imao veliko zadovoljstvo. Nedelja je bila definitivno njegova. U dve velike trke pobedio. Njegov dan u svakom smislu te reči, ali eto, Indi prosto ne pratimo na toliko, bilo je zaista uzbudljivo, na ta incident će svakako obeležiti u velikoj meri ono što se desilo u 2023. i to pitanje kontroverzno da li je trebalo nastaviti trku ili je trebalo i za vozilo bezbednosti. Pravilnik dozvoljava ovakvu situaciju. Ono što je meni zanimljivo, Tony Kanan, ne samo Tony Kanan, već veliki broj pobednika bio prisutan koji su osvajali Indi 500. Marcus Ericsson, Aleksandar Rossi, Scott Dixon, Takuma Sato, Tony Kanan, Will Power, Simon Pagenaud. To su sve nekadašnji pobednici i lepo ih je bilo vidjeti na što kažu na okupu. Inače, Tony Kanan je rekao da se povlači posle ove trke, da je došao taj dan. Jedna bogata karijera, čovjek rođen 1974. čovjek koji osvajao titulu u IndyCaru. Pa eto, samo da iskoristim. Prava legenda IndyCara, da. Jeste, baš je legenda. A kada govorimo o tim nekim događanjima, Indi, mene oduševila ta atmosfera i ta briga o ljudima. I evo, na Twitteru, dakle, to je dama koja je došla opremljena za trkanje, bukvalno obučena u kariranu zastavu, i rekla je, odoh je na parking kad ono prednji kraj točak na automobilu. Neko se našalio, znali smo da nije renta car, čim smo videli da ima pletene leptiriće kao zaštitne zapravo jastučiće na sedištima. Kako god, Indi, eto, donio još jednog pobednika, Joseph Newgarden, vidit ćemo, prvi njegov pobeda u Indiju, popio je pobedničko mleko. I to je taj trenutak sreće, poljubiš cigle i kažeš, jeee, i tako dalje. I tako dalje. Pa da, da ne pričamo sad svih 200 krugova, pa ne, pa legendarna svakako trka, ali eto, to ja su neki... Ja pogotovo ne bih imao šta pričam, pošto kažete nisam gledao. Bilo zabavno. Poslednjih 20 pogledaš i... Ali ono što je fascinantno jesu zaista brzine koji postižu i ta pitanja ko bi bio brži, gde bi bio brži. Prosto, ljudi, kada govorimo o brzinama 366,697 km na čas, to su brzine o kojima mi ovde razgovaramo. I to je IndyCar. Zaista su napravljeni da idu toliko brzo da... Ne znam, vratit će se ponovo do skoro 400 km na čas kako su krenuli, kao što su u jednom momentu počeli da dosežu. I tako. I da ne zaboravimo Formula 2, Formula 3, Porsche Super. Da, to ćemo samo da se nadovežem da je Ryan Blaney pobedio. Da. 600 milja. Charlotte je tu je bilo uzbuđenja, da, i Chase Elliott koji je suspendovan zbog dešavanja na stazi i tako dalje. Bilo je tu baš interesantno. To je najduža trka u karavanu i
Eto, upotpunio je. Jel Chase gurnuo Denija Hamlina? Jeste, jeste. Da, to je ono što sam uspeo da vidim, da je malo Chase, da, i redko se dešavaju u ovoj suspenziji, ali eto, desilo se poslije. Znaš ko je posljednji put, misli da je suspendovan posljednji put? Joey Logano? Ne Joey Logano, nego baš na Joey Loganu Matt Kenseth, kada Matt Kenseth se zaleteo. Suspedovan dve trke, ali eto, to je, mislim, posljednja suspenzija je bila zbog incidenta na stazi, tako da je bilo baš zanimljivo. Ovo je najduža trka i pobjeda Ryana Blaneya, dugo je bio tu među 5-6 tokom sezone, tako da eto, već nisam znao da je Penske. Znao sam ko je pobedio IndyCaru, ali nisam znao da je Penske od tim, tako da Roger Penske savršen vikend. Ali bolji ne može. Pa jedino da ima Penske u Formuli 1, pa da pobedi tamo. Da pobedi tamo, da. To je jedino što je ostalo. Da, i što kažeš, Blaney ima prva pobeda ove sezone, ali jest, ovako osigurao odlazak u play-off. Tako je. Ajmo da se vratimo sada na... Samo bih zaključio kako su lepo postavili pravila, da pobednici se samo smenjuju u NASCAR-u. Jeste. Baš su lepo izveli. Pa što se tiče Formule 2, onako standardno pola događanja po trci otprilike, ali šalu na stranu da ne budemo nepravedni. Kvalifikacije su ključne i dve stvari. Ayumu Iwasa pobedi u sprintu, pobednik u glavnoj trci Frederik Vesti, Jehanda Ruvala drugi bio u sprintu, Jack Crawford treći, u glavnoj trci Teo Porcher drugi, Zane Maloney treći. To je onako ukratko ko su bili. Pa dobro, ali ima veća priča zapravo. Najjači utisak je u stvari Frederik Vesti, što je jest. I pobeda i činjenica da je preuz lidersku poziciju u šampionatu. I pol pozicije. Da, Mercedesov vozač, momak koji se vratio u premu i slavno vozi sjajno. Je sad ne znam kako Mercedes gleda prema Frederiku Vesti, ali se negde poklapa sa ovom našom pričom. Skandinavija, znaš da smo malo fantazirali oko toga gde bi mogla sve da se vozi. Mnogo ima skandinavskih vozača, dobrih skandinavskih vozača. Frederik Vesti je možda i lider kada pričamo o toj grupi mlađih momaka i definitivno nekako može da se bori za šampionsku titulu ove godine. Apropo Frederika Vesti, lepa je priča, pošto on izgubio angažman u premiji, vratio se sada u premu i odjednom beleži neverovatne rezultate. Svi su presrećni koji pobede u Monaku, to je poseban jedan osjećaj, pa i Jumu Iwasa koji je vodio pre nego što je počela glavna trka. Pa ne, glavna trka je glavna stvar. Da, Iwasa je napravio kiks u kvalifikacijama i toga je bio svestan. On je bio najbrži na treningu, jednostavno i tajming izlaska na stazu i on imao pek sa tim, tako da napravio je grešku i toga je koštalo plasmana bolje pozicije za glavnu trku, ali iskoristio je sprint jako lepo, u suštini Iwasa u trkama je zaista sjajan i taj učinak od jedne pobjede je sasvim zadovoljavajući, on i dalje takođe u konkurenciji za osvajanje titula. I neko najjači utisak su ostavili Vesti, Porcher i Ayumu. Baš su, apropo utiska, ok, Vesti, jedna posebna priča, apropo Vestija, ali ajmo ovako, meni je Zane Maloney dalje jedan od ljudi koji me oduševljava ove sezone, apropo utisaka, jednostavno, momak je došao, apropo te generacije koje je došao, on je sad došao u Formulu 2, on je prošle godine se probio. To su ti momci, Maloney, Issa Hadjar i Oliver Berman. Pritom, zaborio sam u sprint trci, Issa Hadjar imao pol poziciju, ali... I vodio je, ali mu otkazao mu je motor i mora da završi trku ranije, ali definitivno, to je sad ta priča kako se prirodno se nekako nadovezuje na aktualnosti u Formuli 3. Ovo su tri momka koji su se prvi put pojavila prošle godine u Formuli 3 i prešli su u Formulu 2. Berman je bio vicešampion iza Izore Viktora Martinsa, u Baku ostvario dva vezana trijumfa, Ferrarijeva akademija i ova dva momka koji su zaista fantastični, Meloni i Issa Hadjar. Tako da, oni su se prvi pojavili, a sad imamo jednu potpuno drugačiju sliku oko budućnosti, pa je Formula 1 s ovim momcima koji su s ove godine pojavili u Formuli 3, koji su bezgranično simpatični, brzi, dobri, stvarno je užitak pratiti jednu i drugu seriju. Kada pogledaš, meni Maloney i ta činjenica prosto da je neko sa Barbadosa, mi je skroz zanimljiva. Da, jeste zanimljivo, ali ti znaš ali da je meni, da je meni favorit Berman. On je zakazao ovde, kvalifikacije su bile loše. Oli deluje kao mnogo zreliji vozač nego što se to zapravo vidi. Ali, znaš ko je meni iznenađenje veliko, Viktor Martins, iskreno, nisam očekivao od njega bilo šta. Opet je bilo
Nije, to je uvek neki problem. On je brz, ali pravi problem. A, tako je, i ima uvek neka sitna greška, nešto što ga košta. Međutim, zanimljiv mi je što je prijatno iznenađenje. Podseća je malo na Dena Tiktuma, samo blaža varijanta. Ima istine u tome. Da, blaža varijanta u smislu da nije neko ko preti, ko galami, ko, ali neprilagođeni. Srđene, ono što se dogodilo, mislim, imamo dve situacije u trkama. To je možda glavna tema. Sigurnosno, tačnije incident na stazi kada je Viktor Martins ignorisao žute zastave safety car upozorenje da je mogao da ubije nekog. Mogu i sebe da ubije. I redara. Koji stoji na stazi, znači, u tom momentu, dvostruke su žute zastave, piše SC. Kada je neko dobio kaznu prolaska kroz boks, si sećaš? Ne pamti. A možda je čak zaslužio veću kaznu. Ja mislim da diskvalifikacija bi bila delotvornija. Mislim da je adekvatno onome što se dogodilo. Imali smo ozbiljno požar. Jack Doohan kada je slupao bolid, ali ima tu još jedna stvar, a to je kako se koristi vozilo bezbednosti. Par stvari. Dakle, vozilo bezbednosti izašlo u momentu kada preseca praktično karavan na 9. 10. mestu. Šta to znači? Odjednom momci koji su bili 9. 10. 11. 11. 13. 14. 15. i tako dalje, se nalaze ispred fizički vozača koji su na pozicijama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nije to bila situacija. Vozilo bezbednosti tako izašlo na stazu da je došlo od toga da oni odjednom izgube ceo krug u odnosu na vodeći. Vozilo bezbednosti, to jest direkcija trke daje signal, preteknite sada vodećeg i sada oni treba da sustignu karavan. Međutim, pre par godina je promenjeno pravilo da vozilo bezbednosti može da se skloni sa staze čak i kada nije formiran kompletan karavan. Međutim, direkcija trke ne može tek tako na pola kruga sledećeg da pusti, da da zeleno svetlo. Zašto? Odjednom ovi momci koji imaju šansu zahvaljujući suprotnoj strategiji, neki su krenuli na mekim, neki su krenuli na super mekim, pa se desila promjena obavezno u Formuli 2, imaju šansu da se bore za pobedu. Međutim, direkcija trke kaže, ne, vi ste sada 40 sekundi iza vodećih, a niste bili 40 sekundi iza njih. Nikom ništa. Nisam vidio čak ni obrazloženje. Nema obrazloženja. Niko se time ne bavi. To je čuvena ta priča o nižim kategorijama. Nima ničega. Nije se desilo. Dobili su prednosti što su bili na super mekih gumama, a mogli su da izgube tokom trke. Mada opet kad ti trke je završeno u nekom vremenskom ograničenju, nije bio pun krugova. Znam, ali nekako taj osjećaj... Ne, anomalija je odvratno je. Anomalija je i nepravda prema tim momcima koji su bili... Toliko truda uložiš. I onda ti neko kaže, pa dobro, ja imam pravo da pogrešim bez ikakve odgovornosti. Po milioniti put ista priča se dešava. Da, mogla je da bude čak interesantna ta bitka za treće mesto, s obzirom da su ova dvojica bili u nekom svom elementu i napravili su veću razliku i Vesti i Teo Puršer, tako da. Mada smo imali tu još neko, čini mi se, otkazivanje u finišu da je Teo Puršer... Ne, imali smo Martinsa. Martins je bio drugi. Jeste. Pa je napravio tu glupost. Ja nisam skoro vidio tako nešto. Da izgovoriš 6C. Ali šta hoću da kažem, takođe ti direkcija trke poručuje kada vidiš safety car, pa i ne moraš nužno da usporiš. Jer mi je sad od tebe čekamo da sustigneš karavan. Pa čekaj, jel te treba da jurim? Ili, jer ti sad, koju poruku ti šalješ vozačima? E, znate, kada bude restart, pun gas da biste stigli karavan. Pa čekaj, valjda, dajde da sačekamo. Ne razumem. Hoćete bezbednost ili hoćete šta hoćete da, od nas? Da, tu su se našli Crawford i Vasa, čini mi se. Oni su bili ti koji su bili ispred ove. Jeste, Crawford. Da, i onda su se vraćali. Tako da su oni napravili u suštini tu razliku veliku koja je bila između recimo sedmog i osmog. 40 sekundi. Ne, baš ovaj... Loše. Loša poruka. Direkcija trke loša. I znaš ko je još loš bio? Artur Leclerc. Samo spomeni iz perspektive Monaka, imao incident u kvalifikacijama. Pa to je, znaš, Leclerc, porodica, braća Leclerc u stvari i prokletstvo Monaka. Bukvalno, počinje da biva kao prokletstvo. I da spomenemo Formulu 3 samo, Gabriele Bortoleto i dalje vodi u šampionatu, ali trka, ja bih izdvojio... Prvi put nije pobedio u glavnoj trci. Da, ove godine. Treći trkački vikend. Da. Ali dalje Brazilac je dobar. Mini je, naravno, pričamo, ali on, Mini je čovjek vikenda zato što je kvalifikacijama brutalno je imao brutalan krug. Ono je stvarno neverovatan krug bio i puna kontrola trke, međutim, Dino Beganović je od početka do kraja jedini vozač koji je pratio taj tempo Minija. Aaron je bio treći, ali daleko. I da, meni je delovalo, ne zato što je Dino u pitanju, nego zašto, stvarno mi je to onako delovalo, da na nekoj drugoj stazi da bismo gledali interesantan duel između njih dvojice.
Da, čak mi je delo da u finišu ima bolji tempo od Minija. Da je dobro čuvao gume, da se dobro pripremio, da je dobro pripremao taj potencijalni napad. Šta možeš u Monaku? Pa možda držiš, da staviš po pritisak vozaču ispred tebe, da ga negde natiraš na grešku, da ga izbaciš iz te neke komforne zone, da stalno u retrovizoru gleda kako si mu blizu. Dino je sve to uradio, ali prosto nije imao neko mesto da bi mogao da napadne. Tako da sjajna trka i Minija i Dina Beganovića. Baš su bili onako u jednom super elementu. Ovo je i Dinov najbolji rezultat u sezoni. Imao jedno treće mesto s početka, sada druga pozicija, pa treći, drugi. Brojevi kažu da bi sledeći podijum trebao da bude sa najviše pozicije. Iskreno, krajnje navijački, mi držimo palčeve. I navijački, ja mislim da ova priča nije samo navijačka, da je ovo nešto što je objektivno, znaš, to je nešto nam je pokazala trka, stvarno je momak bio fenomenalan. Ono što oduševljava jeste upravo ta lakoća da možeš bez problema da usnovno navijaš, jer to uopšte nije neki subjektivni osjećaj. Dino je fantastičan, izuzetan talenat i ti gledaš jednog prvo pristojnog momka koji je toliko umeren i gledaš i posmatraš kako vozi, agresivnost koju posjeduje, a kada se slušaju njegovi intervjui, toliko jedan pristojan čovek, da meni zaista raduje da takav momak predstavlja Švedsku pre svega, ali i Bosnu i Hercegovinu u Formuli 3. Tako, to je region u krajnjem slučaju. Region, tako je. I on je momak koji je u Ferrarijevoj trkačkoj akademiji, navijamo zdušno za njega da stigne u Formulu 2. Neka procena, pa je, na osnovu onoga što smo videli, tvoje, koliko sam, ako sam dobro zapamtio, je da već sledeće godine možemo da očekujemo skok u Formulu 2. Kako su stvari trenutno razvijaju? Pa ja očekujem, Minija i Beganović je sigurno očekujemo u Formuli 2. To zaista pa deluje. Oni ovde gube vreme, ovo nema potrebe budu ovde. Pa, tako znači, deluje, kao znači, da je ovo već Mini ima rešeno. Mini ima već 2,5 pozicije. Imao je problem, on je u Bahrinu, kad je završio... Prva trka u karijeri, on je bio kažnjen zapravo i to banalna opet situacija. Odlični Italijan isto, iz Palerma, Sicilijanac, jako dobar vozač, očigledno vrela krv. Ali, znaš, to je... I najbrži krug trke ima. I dobro se poznaju da, njih dvojica. I znaš, tako da gledat ćemo te duele do kraja godine. I naravno uz Bortoleta, koga isto, to je isto moma koga gledamo naredne godine, gotovo izvrstvo u Formuli 2. Komu je menadžer, to je koja je kompanija koja stoji iza njega, Fernando Alonso management team. I on, i nemojmo zaboraviti Pepe Amartija, pobednika prve trke, iz perspektive, pogotovo te činjenice, idemo u Španiju i da je Alonso štićenik. Jeste. Prosto lepo to sve zvuči, izgleda. Inače, i Formula 2 i Formula 3 idu u Kataloniju. Tako, Porsche Supercup ne ide. Da, Porsche Supercup, čekamo Porsche da Porsche, se nastavi u Austriji. Red Bull Ring. Neće biti više od 7 trka, to smo već rekli, ali ono što smo videli u prvoj trci, Larry Ten Ward jeste bio na pol poziciji, ali Harry King je pobedio, zašto se radujem, nas dvojice imamo kao igru. Da, da. Ti si izabro Bastiana Busta, Harry King, da. Jeste. I, okej, standardni Monako, kako je počelo, tako se završilo. Kao, dobro, s tim što je na startu sjajan bio, Harry preuzeo lidersku poziciju i pobedio do kraja, svaka čast. Lep triumf za Kinga. I ajde da se malo promeni ovaj, i to postelje u Monaku. Pa, Ten Ward je već tamo pretplaćen na pobede. Jeste. U redu je da vidimo i neku novu lice. I naravno, pozdrav za Risto Vukova, Riko popularni. Potrudit ćemo se kada bude u Beogradu da sednemo s njim, da porazgovaramo o karijeri, ambicijama, kako, šta, zašto. Malo smo pričali sa njim, ali mogli bismo mi još to malo više. Da. I pre nego što postavimo par pitanja, fantazi. 699. sam, Jare bez Baje. 699. Koliko si imao sad? 699. Od 3018 timova. 1702 poena. Ja kad osvojim titul ove godine. A koliko si imao poena? Pričemu nisam upotrebio ni jedan od dodataka. Koliko si imao poena u ovom kolu? U ovom kolu? Čekaj, sad ću ti reći. Jare bez Baje, koliko je imalo... Neće da se učita. Da, pravi mi problem. Ali evo, možemo da izaberemo LH44 ekipu. To je onaj tim što je bez Hamiltona, navija za Hamiltona. Mada, no negativ je premenio, što je bilo dobro, pošto ima Strola. Verstappen, Perez, Alonso, Stroll, Hulkenberg, Red Bull Racing i Aston Martin. Mada je Hulk čak imao i pozitivne poene u fantaziji. Okej, 7 poena. Stroll minus 192 poena za čoveka. U ovom kolu, čekaj, ajde da nađemo. Što, hoćeš da uporedimo rezultate? Ne, ja sam dobio sad, evo, posle mi koleginici, ja sam imao 126 poena u ovom kolu. Ovo mi je najbolje kolo. Imao si 126 poena. Znao sam da mi je najbolje kolo.
Čekaj da vidim što sam ja imao. 168 poena. E, imao si, da, mnogo si bolje. Ja, Leclerc, Hamilton, Lando, Esteban Ocon me... Mada, pazi, Ocon mi imao 32 poena isto kao Leclerc. A što sam ja imao? A ja sam nešto ovde stavio puta dva. Ništa. Mene je Haas ubio. Haas mi minus 13 poena. Čekaj, dimo, mene neko ovde koštao poena. Neću da se igram. Logan Sargent i Lance Stroll, ja. Imaš Sargenta i Strolla, pa da. Ti se pobediš sigurno u igrici ovaj godin. A, ali nema... jesam dosadan mojim rečima. Čekaj. Da, ja sam inače, sad ću ti kažem, ja sam 2983. 2019. Od 2018. Šta hoćeš? Poštujem, dosledan svom neznanju. Poštujem. Samo ću ti reći poštujem, ništa drugo. Ali da, možda ću Sargenta da otpustim. E, ali imam, čekaj, imam poruku, čekaj samo da pročitam, da ne zaboravim. E, ali imao sam 333 poena u Miami. Našeg dragog Milana Gajića, veliki pozdrav Moskvi. Milanu Gajiću, futboleru CSKA iz Moskve. Kaže, pozdrav ekipi, da se pohvalim, 34. u fantaziju, nije loše. Nije loše, čekaj, da vidimo. Veliki pozdrav za tebe. Pančevo 0.13 F1. Nema šta imamo. Limitless je imao. Verstappen, Perez, Alonso, Leclerc, Hamilton. Kako spakuješ? Uzmeš Limitless i onda spakuješ. A to je taj vikend. Uzmeš Limitless i staviš sve. Ukupno 251 poen. Dobro. Ne, Logane, Sargente, mislim da si dobio otkaz. Out of sync ima 1027. Mora budeš dopa, mora budeš dosledan, Srki. Pa ja sam Helmut Marko, nema tu doslednosti. Ti si Helmut Marko. Ja nisi dobar posle pet trka. To ti odgovara, budeš Helmut Marko. Hasan secka ti, dakle, nema, samo se seče. Za one koji ne znaju crtači, gledajte crtači. Ali LH44 vodi, out of sync na poziciji broj 2. Alonso Stara Kuka je na poziciji broj 3. Mio Dio deli poziciju 3 zajedno sa Alonsom Starom Kukom. Pivo 0.11, to je pivo hashtag 11, 1907 poena imaju. Lagano zadnji je šesti, niste zadnji, 1901 poen. Denis GT Racing 1900 poena, kao i Vukša 2.3.3.2. Tarik 13 ima 1898 poena, deveto mesto, i Vicko RT 10 sa 1896. Porsche Kablari su 11. All good, always i tako dalje, i tako dalje. Dobro. Inače, LH44 drži prvu poziciju. Tu je bio, ja sam pao malo. Sargente, ne, Stroll će meni da leti. Stone Lance će da dobije otkaz, bit će George umesto Lensa. Kako molim? Zašto ne mogu? Mnogo je skup, George. George, sad ćemo da vidimo. Koliko košta George? Spustim u cenu. Borim u cenu. Trguj nešto. Pa trgovac, manage ekipu, čekaj. Budi trgovac neki, spustim u George cenu. George 18, a, u dobro. Češ da ti dam Okona? He, ne može, ne dam ja Okona. Čuvam ja ove moje, McLarenovce, čekaj, Estebana. Čekaj. Ništa, morat ću Albona da ubacim. Ništa kad proigra pozacijama Nadal Lewis Hamilton, kad krene moj uspon na... E, da, pa pazi, nije nemoguće u cijeloj ovoj priči. Nije nemoguće. Ne, upravo si ti, Okona je trebalo kupiti. Okona je trebalo kupiti. Pa bolje da imamo Okona i nikog kao vozača broj 5. A može da bude prazno. Ne može, moram nekog da imam. Dobro, znači će se. Pa tako da ne možeš da imaš te, onda bi mogo da napraviš, znaš ko, mogo da imaš oba Red Bulla i... Juki i Niko, to će da bude kombo. A nije, Stroll će da proradi. Gledaj sad će ziš, da proradi. Garantujem ti, ima da proradi. Ko, Lorenz? Logan Sargent. Sargent. Ne, mislim da će da Jukija. Lorenz će da proradi sigurno. Ej, vidi, verujem u Jukija. Ajmo, Juki Cunoda ide umesto grešnih. Juki, ako završi utrku, bit će dobro za njega. Uzme Nika De Vries. Pa sad, nisam baš siguran. Rekao sam ti da nije baš kotke da verujem. Kotke se malo. Ma nemoj, pa continue. Confirm changes. Dobro, rešeno, Juki Cunoda. I to bi bila moja promjena. Sunčano popodne za Juki Cunoda. Umesto koga si uzeo? Juki je umesto... Umesto Logara Sargenta. Umesto Logara Sargenta. Dakle, Sargent u poenima. Sigurno.
Neki 20 pojena će doneti verovatno. Da, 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 da. E da, Barcelonu, kažu nisi vozio, malo pohvalite, 496, čekajte, malo podrške, ljudi iz studija od divne ekipe, pa malo me pohvalite, 496, sam, iz Mostara, Dražan Lončar. Pozdrav za, za sad ne, je to ekipa ili kako, kako? E, čekaj, čekaj, čekaj. 496. sam. A, 496. sam, nego tako se prelomio pa nije mi da. Aha. A, pa evo, podrška za Dražana Lončara. Veliki pozdrav, ja nisam, nisam to video. Imam tri tima u Fantasy, jedan sa Maxom i Mercedesom, jedan sa Lewisom i Red Bullom i treći autofil i autofil najjači ovog vikenda, Alonso, Hamilton, Ocon, Gasly, Bottas. Da, gde će biti za vikend prenosi? Nemam pojma. Ja mislim da će pa biti... Nis, ne, ne, još nije stigla, nije stigla još ovaj dispozicija za, za vikend. Kaže, luda žena, samo sam od paje bolje u fantaziju. Pa dobro, ne... Veliki, da, veliki pozdrav za tebe, luda ženo, drago mi je da si bolje od mene. Da, Srki ima strola, smeje se Muki Alex. E, pa, šta sada radite? Birao sam Lensa, šta, verovo sam u Lensa. A, hoćemo da probamo vožnju. Četvorka, četvorka, ili, ok, nemam pojma, šta god vi kažete, koleginice, mada bi trebalo da, da imate signal već sada sa Sonya, sad ćemo mi da probamo to da izvedemo, pa malo da se igramo. A, kako, molim, šta? Paja ima pitanje, Paja imaš, e, imam, imamo pitanje, čekaj, da vidimo samo gde je pitanje. Pozdrav svima, nadam se da ste dobro, pišem ovde u nadje da ćete vidjeti poruku, traje emisija. Uradio sam join, ali YouTube ne dozvoljava da koristim chat. To je čudno. Ograničenje postoji za sve koji su subscriberi kraće od 5 dana, pošto smo imali botove i mi smo došli do stadijuma da imamo botove. Ali potrudit ćemo se da, da vidimo da, zašto za, za, za ljude. I prvo, hvala što ste postali naš član. Zaista, od sveg srca. I inače, bila je donacija, čini mi se. Bruno Jurić je postao svetioničar početnik. Hvala! Pozdrav za vas i vaš... Ali čekaj da se vratimo vam. Ajmo da odgovorim. Imam pitanje. Šta tim radi sa oštećenim karbonskim delovima bolida? Da li ti delovi mogu opet da se koriste? Na primjer, polomljeno predaktilo, pod i tako dalje. Samo da dodam da mi je drago da Aston Martin prelazi na Hondine Tore, mogla bi to biti dobra kombinacija. Činjenica, čekamo. Sa druge strane, žao mi je što su se rastali sa Red Bullom, pretpostavljam da je njihovo nečekanje dovelo do toga da Red Bull potraži drugog partnera. A kada su odlučili da ostaju, već je bilo kasno. Ne znamo, to je ta čudna, jedan čudan potez Honde i verujem da je dovelo do toga da je Red Bull zapravo hteo pouzdanog strateškog partnera baš na duge staze, a ne da razmišlja da li će, šta je rekao zapravo i Christian Horner, šef Red Bulla, rekao, mi nikada ne bismo ni pravili svoje motore da je Honda ostala u Formuli 1, ali su bili primorani da idu tim putem jer nisu želeli da ne budu fabrički tim. To je ono što pa ja stalno potenciramo. Neophodno je da budete fabrički tim, prosto je neophodno. Nadam se da je poslednja trka bila dovoljno pokazatelj zašto Perez ne može da ugrozi Maxa i da tim zapravo ne mora da bira između ova dva vozača. Apsolutno se slažem, drago mi je što je ekipa pustila da se trkaju i ono što je Paje rekao, Srki, samo polako, Max će to sve da reši i da stavi do znanja kako stvari stoje. Što se tiče delova karbonskih, to je od ugljeničnih flakana, da li ti delovi mogu opet da se koriste? Iskreno moram da proverim sa mašincima, nisam 100% siguran. Zašto? Zato što nisam siguran da li... Da li mogu zaista da ih upotrebe ponovo, da li na neki način mogu da ih obrade toplotno, hemijski, kako god i da ih pretvore ponovo upotrebljiv materijal ili ne, ajde da vam ostanem dužan taj odgovor da ne pričam na pamet, ali negde u teoriji, pa sad da li je moguće, ne usuđujem se da kažem, zaista ne znam, materijali su u pitanju, pa ajde da saznamo da li nešto može da se izvede od njih ili ne, ostajemo vam dužni. Ivan Doko 2 evra je donirao, kaže samo Dinamo, alkohol i Charles Leclerc. Ok. Kako god. Da, Bruno Jurić kaže pozdrav za vas i vašu ekipu, Pavle, mi smo u kontaktu, vidimo se ako Bog da, uskoro pazite se i uživajte dalje ono što radite, pozdrav iz Hrvatske. A, pozdrav Bruno, pozdrav, da, Bruno. Da, znam, javi se kad budeš teo da dolaziš, samo se oglasi pa ćemo da se dogovorimo ovaj kada gosti ćeš. Su, da, da, gosti su uvijek dobrodošli. Vi niste gosti, niste domaći, tako da su domaćini da, dobrodošli. Da. Najavio se Bruno da će, dolazi u Beograd, tako da čekam da se oglasiš pa se dogovorim. Zoran Cimeš donirao je 100 norveških kruna. Hvala
Zorane, Zoran legenda, Zoran čovjek koji je došao na Red Bull Showrun prošle godine iz Norveške, rekao ja sam došao da uživam i družili smo se lepo i tako, nadam se će biti još druženja u narednom periodu i apropo 300 tog podcasta i tako dalje. Jel imamo signal sa Sonija? A ne, koleginica iz prodaje otišla u prodaju. E da, ajde da se pohvalimo, za 7 dana je stigla knjiga u Milton Keynes, fascinirani smo i posto eksport svaka čast, knjiga u kojoj su sadržani svi rezultati u istoriji Formule 1 od prve trke do poslednje 2022. Cena je 7200 dinara. Ne možemo jeftinije da je prodajemo, teoretski jednostavno, verujte, ali mi ćemo i dalje da je uvozimo i prodajemo, to nije toliko prihod koliko želje da sve to funkcioniše kako treba i uskoro ćemo se, nadam, hvaliti još nekim stvarima iz ove kolekcije, to je generalno kolekcije. Dakle, ne dajem konkretan odgovor jer se ne osuđujem, ali smo promenili neke stvari iza kulisa pa ćemo biti bolji. To je proces učenja, ne zamerite, prosto smo novi u nekim stvarima, pa onda na teži način učimo, ali tu smo kao Red Bull 2006. kada je krenuo, mi smo sad u 2008. Dakle, od sledeće počinimo se borimo za titulu i onda titulu 2010. Mada, ljudi, hvala vam na celokupnoj podršci, ja vas molim za strpljenje ponekad kada neke stvari nisu baš kako bismo mi želeli, nismo još Mercedes, da evo, iskoristim priliku iz šampionskih dana, ili smo sad u onoj ranoj fazi, tek pravimo celu priču, ali da, i hvala vam puno, baš nam dajete motivaciju da nastavimo, da radimo lepe reči, to je nešto što nas najviše pokreće i činjenica da eto, radimo, čini se nešto što ima, nama ima smisla svakako, ali i vama ima smisla i to je lepo osjećaj. Kada pričamo o čemu, o Sonyju, a jel imamo signal iz Sonyja? Samo to je pitanje, to je ono četvorka, imamo, ma da, jao, pa jao, spremi se Barcelono. Gotovo je sad. Spremi se Barcelono. Ulazi u svet igrica. Pa jao, ako imaš neka pitanja, gledaj sad, ne, sad, ovog puta pobeđujem. Koga? Ovog puta pobjeda će biti moja. Nadam se da ovaj mikrofon radi. Uključujemo mikrofon. Sad ćemo mi to sve sredimo. Ovdje da uključimo ovo. I doradimo još jednu stvar. Pajo, moraš nešto da pričaš, inače će biti samo tišina. Evo, gledam, šalje mi Hasan. Hasan imao 206 poena. 206 poena. Fernando Alonso, pa da, 54, Carlos Sainz 6, Russell mu je donao 16, Piastri 4, Ocon 32, i on ima Ocona, Hasane, Mercedes 54, Alpina 42. Ja sam htio da mi Alpina bude ekipa druga, ali nisam imao dovoljno para, Hasane. Bravo, bravo. Opet ulaziš nespremno, Srđane, u igricu. A nisam nespremno, opet nešto ga neće da... A, evo ga, IP adres. Našao sam ga, pa evo. Sad ćemo da se povežemo ovde. No switcher connection. Menio IP adres. Nešto me muči. Šta te muči? Sređeno. Ajde, Srđane. Back to game. Prihvatam sve. Cancel. Gledaj sad pa kako se vozi Barcelona. Nadam se da ovaj mikrofon 3 radi i da me čujete. Please review, evo, ja prihvatam vaše uslove. Sve sam prihvatio što treba da prihvatim. Politika privatnosti je prihvaćena i
Barcelona, 1991. godine nastala staza u okviru priprema za olimpijske igre 1992. godine. Jel tako? Pričali smo o tome. I staza koja je, ovde ima šikana. Hasane, možeš da me fotografišeš dok vozimo ovuda? Čekaj, Hasane, slobodno me fotkajte. Jel imamo zvuk? Da li imamo zvuk? Zvuk ide, kamera ide. Da imamo flying lap, ajmo. Nema zvuka. Ali dobro, nije ni bitno. Ne treba meni zvuk. Ja to sve rešavam. Evo je šikanica čuvena. Opa, popo, popo. Ajmo, ajmo. Dobro, sad ćemo i to. I bez zvuka ćemo da se snađemo. Ovo je bez zvuka. Vožnje malo po travici, to čisto da počišamo. Da Hasan ima bolji, čistiji put, čistije fotke. I sad bi trebalo ovde da se skrene. Opa, ajmo. Dobro. Nadam se da ćemo zvuk jednog dana dobiti. Sad pun gas ovde već. E, ovde su se Rosberg i Hamilton malo dotakli. Dobro. Opa, dobro, bez zvuka i nije. Not too shabby, što bi se reklo. Uff. Dobro. Nisam baš osetio krivinu, ali pa joj reci, bez zvuka malo je bolje, a? Malo sam bolje. Da, zvuk te ne ometa, zvuk te, ne ometa ne, ti koncentraciju. Znaš šta cenim da je u pitanju? Opet ona ista priča, da je poslao na slušalice. Da je poslao na slušalice zvuk. Zašto voli da mi promeni zvuk? Ne znam, ali audio output... Tako je. Na sluške. Evo ga. Sad bi trebalo, ali sad morate i u režiji to da sredite. Sad ćemo mi to. Vraćamo se na stazu. Back to game. E, to je ta krivina o kojoj smo pričali, broj 5, u kojoj je tako lako napraviti grešku. Kao što sam ja upravo učinio. Ovde je taj uspon, opa, imamo dupli zvuk, opa, sam se zbunio sada, ali dobro. Nema zvuka, ali kome to treba uopšte? Meni očigledno, dobro, dobro. Treba malo zvuka. Lepa je. Potpuna dominacija sada. Sad ide najbrži krug. Ikada. Ajde, vidi mi to čudo, stvarno. Ajde, da vidiš. E, sad, to je to treće brdo, uslovno rečeno. I sad, sad bi bilo zanimljivo pitati Hasana gde su mu bile pozicije. Ovde je to na čuveni sausage, kerb. I sa, ups, kako sam prešao u prvi stepen, u slobodni hod. Idemo. A? Opa, ajmo sada. Pa evo, potpuna dominacija sad kreće. Gle sad ovo. Opa, vidi ga. A? Vidi ti malo što naučio. Nisi očekivao ovo od mene, a? Mada sam prošlog puta bio bolji, ali dobro, nema ve... Ne, ono je rival koga jurim. Uf, ne maksa da izvedeš. Ali dobro, nema veze. Max je nastavio, nastavit ću ja šampionski. O, znao sam da mi beži. Dobro. Osetio sam na gasu. Nema veze. Voliš zidove, voliš? Volim. A, ne, dobro, ajmo. Nadam se da se Boris Turti nije pojavio iz biblioteke da mi prozio. Jeste, pojavio se. A naravno da se pojavio za vožnju. Vratio se iz biblioteke. Dobro. Dobro. Zvuk, odustali smo od pokušaja da obezbedimo zvuk. Neće Atemir i zvuk da. Dobro.
Ne vadim se na zvuk, ne treba mi zvuk, ali... Kako? Ne, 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 zvuk bi bio idealka, ali... Pa evo, sad ćeš da vidiš. Znači, obećao sam ti najbolji krug, je li tako? Ajde, Srđane, odvezi ga. Sad ćemo da vidimo. U kom, hoće to da bude u 60. krugu najbolji ili... Pa vidi, svako dođe do izražaja u nekom trenutku. Opa, vidi ti njega. Ma sad ćeš vidiš, samo ti pocenjuj. Ne pocenjujem ti ja uopšte. Ja verujem u tebe. To pa jo, to mi treba. Ako treba čekajmo i do 7 ujutro, čekat ćemo. Dobro, ne moramo baš to, ali ovo je malo bizarno bez zvuka, ali nema veze. Teka, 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 vidiš sam bio bolji malo pre, ali nije, nije. Čuvi nogu samo. Nije to strašno. Ne propadne pedala ovo. Neće. Neće. Dobro, dobro, ajmo, ajmo. Pobeže mi ovaj tamo napred. A, reci. Dobro si sad. Nemoj da kvariš ove dobro. Nije toliko... Nije ba, opa. Dobro. Ajde sad, malo tu. Malo... Ne, prerano sam promenio stepen prenosa. Neko mi je promenio monitor, dobro. Hvala na tome. To je namjerno bilo. Da, da, to je bukvalno na kočenju. Samo je nestala slika, ali pa, dobro. Pa, zato što voziš za Ferrari, to je to. To, pa. Uvek mora neko da ti napravi. Imaš sunčano popodne. Imam sunčano popodne u Barceloni. Ejo, a, pa jo. Kaže, Hasan, je danas padala kiša. 30 stepeni, ali padala kiša danas. Da, da, danas kažu, kiša u Barceloni. Ali, pa jo, nisam bio toliko loš. Not too shabby, a? Vidi vreme u sektoru 3. A, you have beaten your rival. Ne vidim bez značaja. Pa naravno da sam pobedio rivala, pa šta si mislio, da ga neću pobediti? Pa ja se tek sad zagrevam, pogledaj. Lagano. A, šta kažeš, pa? Car si, nema šta. Reci. Ti si za mene pobednik velike nagrade. Španija. Španija. Uj, dobro, kladim malo se na tebe u nedelju. Malu livadu. Dobro. Pa dobro, nisam bio tako loš, a? Hoćemo da završamo ovo, a? Da, mogli bi. Reci, pajče, kako ti se ovo dopalo? Mogli bi, Srki, dobro, dobro sam bio slabir. Napraviš, pohvalit ću ti kod Eki. Deki je pobegao s mejdana, nije, znaš od kad je poslednji put, nije, jeste zadovoljni, na slep. Pohvalite ga, molim vas. Pohvalite me, molim vas, neko da me pohvali. Da, evo ja te hvalim. Da li moja mama tu? Mama, javi se ako gledaš. To bi bilo zabavno. Gde će biti vikend, kako je Pajo hejta ovaj gaming, kako Pajo hejta ovaj gaming segment? Pa, kaže nijesam, Manuel ljudi, Škorić, kaže. Zašto ne voziš iz kokpita? Pa Manuele, zato što ne bih završio jedan krug, prošli put smo to probali, tako da pobegao sam iz kokpita, ne zamerite. Ali ne, ne, trkačka linija Srki Takuma Sato style. Takuma je pobedio na 500 miljeni Napolisa, pa se vi šaljite, pa šalite, kaže Dragan Šugorov, Paj se ide kući. Nije, ne, nego Paja, nije, Paja nije gamer. Kaže Ivan Vosinović, sad kad vidi kako Srki vozi, Boris će se vratiti u biblioteku. Odlična ideja, valjalo bi malo uvoda za Le Mans. Au, Le Mans je sledećeg vikenda. Pa dobro, morat će malo da spomenemo te stvari. Kaže Šerpec, da probaš Srki formulice na Tetrisu. Prilike, to je to. I tako, za Srki Vesti dinastije, završili smo procese razne. Mislim da ćete uskoro biti zadovoljni, čak i mnome, ako mogu tako nerade da odgovorim. Je li ima neko rekao pitanje iz Formule 1, da Srki koči na vreme pred prvu krivinu, definitivno.
Za Rista smo rekli, Risto imao grešku kvalifikacijama, udario je na zadnjim krajem u odbojnu ogradu, tako da je na kraju bio 18. Ali većinom su odustali, bio poslednji u trci, ali rekao je, ne, nije bio dobar vikend, na kraju sam gledao samo da sačuvam automobil i čekamo trku. Red Bull Ringu se raduje i čeka Risto zapravo Red Bull Ring, gde će moći malo da rizikuje više, pošto tu izletanje je tako skupocena. Uz, Ivan, malo, da. Uz još malo sreće mogu i do pojenačka. Imam predlog da napravite specijalni Lab 76 posvećen 24 časa Le Mans pred samu trku i neke podcaste ljudima koji su učestvovali F1, nisu bili za volan, inženjerima, vlasnicima i sl. Želimo da prosto samo ne stižemo baš sve što želimo, ali imam neke ideje, pa nešto mi se palo na pamet kada sam ovo čuo. Pozdrav od eSport F1 vozača, nije loš krug srke, ali mora još da se vežba. Lazar Božić Boža, hvala Lazare, mora da se vežba. Sve je stvar treninga. Tako je. Srki, šta misliš, Dino u Ferrari u F1, da li je moguće Muđela Rabijata? Znate kako. Kompleksno pitanje. Kompleksno baš pitanje. Sad bi opet bi otvorili temu Ferrari i pričali bi u nedogled. Da, ali samo kratko, moraju da mu se slože kockice. Nije baš to pitanje samo vozačkih kapaciteta. Ljudi, imate u Formuli 2, pričamo o njemu, Olivera Bermana, koji je iz Ferrari akademije, Britanac. Pa, da, ima tu, ono što je bitno, jeste nešto što bi bila marketable value, ajde da se grozno izrazim, ali koliko zapravo Dino može da bude velika zvezda. I nemojte to da podcenite kada je izbor velikih timova u pitanju, to je pitanje za Filipa Drugovića. Drugović nije zvezda iz Brazila, on je sebe stvorio u trkačku zvezdu, ali kada stavite sa druge strane Enca Fittipaldija... A pitanje je ko će stane uz njega, tako to je. Mislim, još je u nekim početcima da bismo o tome mogli da, tako je, da sudimo. Mi se nadamo da može, to je... Trkački on može, da, ali... on je talentovan da može. Ali da li će dobiti priliku? Pitanje je veliko, vidjet ćemo. To ne znamo. Master, imaš, Srki, šta misliš za ovu rotaciju? Russell u Ferrari umjesto Sainca, Sainc umjesto Strola, Mick Schumacher umjesto Russell u Mercedes. Idemo! Dakle, Sainc, španska armada u Aston Martinu. Dakle, dva španca. Što je najgore, to uopšte nije bi bilo loše, pa za Aston, da, Martin, ali dobro. Da, Nenad Gašić, može li neki podcast o zimskim sportovima, ski skokovima, konkretno ako vreme dozvolja? Volim taj sport, ali nema nigde, mislim, da li postoji neki nade za tako nešto. Pa to je, ja samo jednog čovjeka znam koji bi to... Znam ja dvojicu. Ti znaš dvojicu, a? Dvojicu. Luka, javi se. Igore, javi se. Aha, da. Da, tako da, eto. U svakom slučaju, izbor vozača u FMI je jednostavno koliko para donosiš i koliko će imam para zaraditi. Pa, kaže Boško, hoće li Max u RB-u biti sunčano popodne za vikend? Ljudi, probali smo i to. Neko me zamolio prošle godine da to kažem i rekao sam to u Holandiji i nije bilo ništa. Max je pobedio. Tako da to ne radi tako kako to. To će kako me vratno pratiti. To će me pratiti kroz celu karijeru. To se ljudi prosto spontano dešava. Da, spontano samouništenje. Da, to je suptilno, to onako suptilno izgovoriš i da. Ali kako me Paja pogleda, još ja izgovaram, a trka je već krenula ka tome, sunčano popodne za Leclerc u Barceloni i bukvalno, ma milisekund kasnije, pum, i Paja me ovako gleda. Jesi morao. Bukvalno, jesi morao da izgovoriš. Ja kažem, pa dobro. Povukao su sebe odmah. Nije mogao da je progovori posle toga. Kaže Laki, Ricardo... Na 3 sekunde. Rekordna pauza tokom komentarisanja Formule 1. 3 sekunde. A dobro, to je tako i neke ti poučiš u sebe. Bude ti neprijatno. Hvala Paju, hvala. Vreme je da čitam imena svih naših Patreon. Kada Paja organizuje bibliotekarski dan sa fanovima? Hoćemo za 300. Pa to smo i pričali. Za 300, da, to ćemo da organizujemo. Ponesite kamilice dosta. Da, pošto je Paja prešao na drugi gusto literature. Da. Paja ne čita više ovo za odrasle, samo neći, za decu. Da, tanak sam, prosto, da. To će vidimo vreme šta će doneti. Da. Ali ja mogu. Ja mogu da popijem jednu flašu piva. Flašu piva? I tu je kraj. Tu smo završili, druži. Kamo lepi sreće si ja tako mogu kod ti.
E, pa jo, sve to stvar treninga, kao što je čovjek lepo. Sad ne bih pio, kamilice. Stvarno? I tako. Paja i Čiča Tomina Koliba. Dugeš i Zoran, dobio kamilicu na pokoju. Aha, Zorana. Od Dugeš i Zorane. I Zorane. Aha. Da, da, da. Stvarno? Sjajno. Bravo ljudi, kako bi ljudi brinu. E da, samo za one koji su pitali, koji idu u Barcelonu, kako da stignu do staze i kako da se snađu tamo. Što se tiče trke u Barceloni, to je dosta jednostavno. Iz centra grada, bukvalno sa železničke stanice, imate voz koji vozi do staze. On je planski organizovan, prolazi bukvalno pokraj staze, imate stanicu pokraj staze, to vam je naj, da kažem, jednostavniji način. Ako idete kolima na stazu... Plajoz, nije. Ako idete kolima na stazu, parking i ne ostavljate apsolutno ništa u kolima. Zaista ne želim da zvučim pogrešno, ali u Barceloni, pokraj staze makar, su česte krađe. Redovno se krade oprema novinarima, fotoreporterima. To je bukvalno uobičajeno. Ponesti je volan ako možete. točak, ko ja ovako, zadnji levi. Ali ne šalim se, u Barceloni se najviše vodi računa o krađama i tokom Moto Grand Prix i Formula 1. Nažalost, dobila je staza tu reputaciju. Ništa bukvalno nemojte da ostavite. Jaknicu nemojte da ostavite na zadnjem prozoru, na zadnjem sedištu, odnosno će neko razbiti prozor čisto da vidi šta je unutra. I to se masovno zna da se opljačkaju automobili. Tako da, moja preporuka, vozom bih došao. Vreme je lepo, dani dugo traju, čak i ukoliko pada kiša, verujte, jedino ako ste od šećera ćete imati problem, tako da je vrlo lepo povezana. Ko je kolima, vodite računa o navigaciji i skretanjima kod Barcelone, uvek se izgubimo i ne samo ja, svako ko vozi tamo nije lokalac, verujte, negdje ćete se zagubiti. Ne znam da li si imao taj iskustva, ali... Kaže vam, prvo isključenje desno, ali zapravo to što ste vi otišli desno se ne vodi kao isključenje, nego nemam pojma kao šta je. Vi samo shvatite da odjednom imate negde ste blizu, ali niste baš tamo gde treba da budete. To otprilike to su iskustva. Što se tiče same staze, uglavnom će vam sve izbaciti iz ranca što se smatra opasnim, tako da nisam siguran ove godine da ćete morati da kupujete vodu u okviru staze. Obično prazne bočice vam ne bacaju, tako da možete da ih negde dopunite. Što se tiče hrane, nije baš neka izuzetna ponuda, koliko god to možda čudno zvučalo, i nije nešto spektakularno, makar bilo prethodnih godina. Staza, obavezno suncobran, kišobran ponesite ako ste na livadi, pošto zna da zvezda upekne, što kažu. Ukoliko ste na glavnim tribinama, pa i za Formulu 1, to zvuči će možda čudno, ali treba da imate zaštitu za uši, pošto je krov takav da odjekuje. Sad, neka stara Formula 1, ne biste, ne, ja bih vam rekao da se ne usuđujete da sednete tu bez zaštite za uši, antifoni, čepići za uši. Samo za Moto Grand Prix to pravilo isto važi. Za modernu Formula 1 malo je nežnija situacija, ali opet to je neka preporuka i... Kažem, ne postoji lakši način nego da uđete u voz i dođete do staze Katalunja, u Montmelu se nalazi. Ne možete da promašite, vrlo je sve lepo organizovano, to je zaista najlakši način da se stigne do staze. A što se tiče automobila, kažem, samo vodite računa da ništa ne ostavljate u kolima. I to je najvažnije pravilo, šteta što je dobila tu reputaciju staza, ali to su godine, nažalost, pljačke koje su se tamo odigrale i koje su dovele do toga. Čak su opljačkali Monster kombi su Monsterovo opljačkali dok smo vozili neku promotivnu trku kartinga. Dakle, karting, mala staza, bukvalno na 5 metara praktično od staze kombi bio parkiran, razbijeno staklo, izvađene stvari iznutra i Monster devojke su ostale bez gomile nekih stvari, tako da je ni malo prijatna situacija, ali eto. Čisto da znate. Dođite bolidom u Barsu, otprilike. Ovde se. Rekord Crkevog ćutanja i dalje drži podcast Lab 76, velika nagrada Brazila. Tako je, master Rima. Tako je, tu sam dokazao da mogu da ćutim. Kako ste krenuli? Frontalno. Frontalno, jedan na jedan. Pa mi smo u stvari to htjeli dokažemo da ti možeš, kad hoćeš. Da pokažete. Da, niti sam imao što da kažem, a i shvatio sam bolje da ćutim. I tako. U svakom slučaju, pa joj ćemo polako da se pozdravljamo. Ako nemate više pitanja, kliknite like kad ste već tu. Dakle, like znači patreon.com/infinitylighthouse, subscribe, ukoliko niste subscriberi,
join ukoliko želite finansijski da nas podržite, to isto važi za Patreon, shop.infinitylighthouse.com. Generalno hvala vam ljudi za podršku. Nemamo mi tu nešto mnogo da vam kažemo, osim jedno ogromno hvala. I da vam kažemo da se radujemo svemu ovome što radimo i što planiramo, pa eto, između ostalog i vaše ideje pišemo, pa se nadamo da ćemo imati još neka iznenađenja za vas. Idemo korak po korak, ljudi, mi smo krenuli od nekog našeg sna, pa sad sanjamo još neke nove stvari, pa ćemo da vidimo šta ćemo sve da radimo, ali svakako plan nam je da budemo tu još dugo. Ne planiramo da se probudimo još. Da, a bukvalno, ne planiramo baš da se budimo. Mnogo lepo. Eto. Ovdje ima sad nekih poruka oko Barcelone. Voditi generalno računa svakako i u vozovima i tako dalje, ali nije to samo pitanje Barcelone. Dragana su opljačkali pre dve godine u vozu u sred Austrije. Zaspao čovjek i neko je samo prošao, pokupio ranac sa opremom pred stanicu, sišao na stanici i otišao svojim putem. Šta da radite? To gde može da se desi? Svogde može da se desi. Samo vodite računa i u drugim. Finog sveta svuda ima. Uvek bilo. A dovoljno je jedna osoba da bude takvog raspoloženja i da to je to. Se pokvari situacija. U svakom slučaju, ovo je bio Lab 76 broj 309. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji. Jeste zadovoljni? E, dobro. Evo, 3,5 sata još da pročitamo Patreon i taman. Prođe ovako. Prvi jutarnji. Tako. Pa, nije noćni, to je point. Ni jutarnji. Ali, zaista hvala ljudi svima. Vratit ćemo se za jedno 7 minuta otprilike kada pročitam imena svih Patreone i članova. Pajo, ćete vi biti tu ili ćete nestati? Naravno. vidimo se za jutro. Ali šalno strano. Hvala vam još jednom. Mazite se, budite dobri i čujemo se za 7 minuta, mada i čujemo se mi sada. Gledat ću na levu stranu da bih pročitao sve. Milan Kića, Dragan Nikolovski, Miloš Vuletić, Nikola E, Stevan Zekanović, Matej Sopta, Mario Jelena Komšić, Marko Petrekanović, Lazar Hristov, Kovačević Omer, Denis Špoljarić, Andreja Predrag Pižurica, Miroslav Cvetić, Nenad Pantelić, Boris Golubar, Ivan Maja Stanković, Ivan Ciger, Đorđe Radojević, Jasmina Pešić, Branimir Kovačev, Luka, Ivana, Mirina Živković, Darko Trajković, Aleksandar, Ognjen Grgur, Đorđe Andrić, Vlada Ivanović, Đole Bronkus, Marko Marković, Đole Čished, Jeca i Stefan, Kristijan Šestak, Jelena Jeremić, Jasenko Samardžić, Ognjen Marinković, Miloš Todorov, Neđo Mališić, Đurđica Martinović, Boris Gvozden, Martin Gašpar, Borislav Jovanović, Salim Okanović, Marin Antunović, Živojin Petković, Aleksandar Mitrović, Daniel Kolobarić, Bojan Markov, Dejan Đokić, Stefan Ličina, Nikola Božinović, Marko Ćurčić, Alen Vuletić, Dušan Ristić, Ferenc Laslofi, Crnogorski Jedi, Ivan Panajotović, Boris Erceg, Sava Dugi, Zoltan Mezeji, Ivica, Anonymous Donatorus, Bojan Majstorović, Marko Blagojević, Andrija Todorović, Daniela Ilić, Stefan Radosavljević, Ivan, Stefan Dulić, Vukašin Vučenović, Emir Mešić, Stefan Janković, Vučinić Miroslav, Vladimir Stojadinov, Aleksa Vučaj, Strahinja Blagojević, Borislav Vukojević, Bata Brada, Stefan Vidić, Laslo Boroš, Anonymous Donatorus, Milan Paunović, Bahtjar Abdurmanov, Aleksandar Milosavljević, Aleksa Valter, Saša Ranisavljević, Matija Binoto, Dejan Vujović, Vladan Miladinović, Miloš Rašić, Marko Bogavac, Inzulin 13, Milan, Aleksa Lilić, Matija Rajić, Safet Isljami, Toni Ruščić, Srđan Sivić, Vladimir Jovanović, Novak Tomić, Branislav Kovačević, Zoran Šalamun, Andreja Branković, Stefan Prijović, Petar Relić, Vladimir Filipović, Bojan Mijatović, Aleksandar Bobić, Dragan Matić, Branimir Rijavec, Vladimir Mutić, Dimitrije Mišić, Branislav Milošević, Miloš Banduka, Armin, Vamblisapa, Katarina, Dušan Delić, Nemanja Jeremić, Marko Hork, Vanja Radulović, Marko Mostarac, Nemanja Zagorac, Jelena Mak, Bojan Bogdanović, Ljubo Đurović, Šmele, Mladen Mladenović, Danka,
Milan Apro, Miloš Radosavljević, LFC, Ivan Rebac, Armin Durgut, Mladen Krstić, Vladimir Uskoković, Anonymous, Donatorus, Josip Kovačić, Mario Vidović, Nebojša Živanović, Da žena ne sazna, Ivan Milatović, Goša 46, Ivan Simeunović, Stefan Vuletić, Lazar Pejović, Ertan Prelić, Marko Kostić, Zlatko Vasić, Đole QB4, Stefan Nedeljković, Igor Gašparević, Vukašin Jekić, Mihovil Stamičar, Dorijan Kablar, Stefan Lešnjak, Žorž, Nedo Lepanović, Blufonac, Luka Manitašević, Igor Jankovski, Miloš Broćeta, Nemanja Miloradović, Aleksandar Anđelić, Zoran Majdov, Renata Neš, Aleksa Jelić, Aleksandar Banovac, Boris Kujundžić, Sean King, Igor Vučković, Marko Kozić, Klara Gašpar, Đerman, Lja Đurović, Marko Radanović, Pavle Nj, Marina Mihajlović, Vladidov Dave, Branko Bisački, Optimistik, Josh Allen Fan, Gloria Edson, Nikola Marinković, Luka Martinović, Predrag Simić, Milan Nešković, Tijana Vidanović, Mirena Kovačević, Kimi Raikkonen, Klub štovatelja Ramona Mireza, Vuk Korać, Ivan Toškov, Stefan Milošević, Dejan Avić, Petar Nuić, Filip, Ante Primorac, Grgo Živaljić, Nedim Drljević, Branislav Marković, Jugoslav Krasnić, Branislav Dević, Monika Erceg, Aleksandar Jurić, Džigi Bao, Nikola Stojanović, Nenad Đorđević, Nemanja Labović, Žarko Milić, Jelena Veljković, Ružica Stefanović, Đorđe Đukić, Benjo KK, Antonio Novak, Mlađan Antić, Damjan Veljanoski, Andreja Miladinović, Alen Stojčić, Mihajlo Krgović, Nemanja, Sead Šantić, Bogdan Uzelac, Zorana Vidić, Nedim, Luka Klaso, Ognjen Ungurjanović, Zoran Cimeša, Nenad Simić, Borko Božunović, Lukas, Ivan Rečević, Andrej Božo, Nikola Milosavljević, Nenad Ivić, Vojn Kostić, Milan Ristić, Aleksandar Antonović, Deus Nikola, Jugoslav Ilić, Stefan Stanković, Ivan Maksimović, Aleksandar Radivojša, Jovan Đodan, Andrej Picok, Aca Vizla, Milan Milašević, Veselin Vukićević, Đorđe Milanović, Din Stero, Aleksandar P., Bojan Stanković, Resničanin, Toleador, Miljana Milutinović, Milorad Reljić, Josip Buljovčić, Škundra, Nikola Kojić, Tatjana Lemajić, Vladan Miladinović, Marakos, Kosta Berić, Uroš Ćosić, Ivan Vincetić, Miloš Z, LFC, Ada Sokolović, Marko Bogavac, Oliver Nikolić, Toni Soni 76, Ivana Vesković, Drago Veković, Blagoj Ačevski, Vladimir Subotić, Krorobi 00, Pujo, Mateja Nenadović, Nemanja Miloradović, Bruno Jurić, Ivan Vujasinović, Marina, Nikola Vulović, Nikola Niksi, Jelena Jeremić, Alen Jesenović, Bojan Markov, Milanka Marunić, Omer Sarajlić, Đorđe Janjić, Vojislav Tadić, Ivan Magdelinić, Anonymous, Donatorus, Igor Ilić, Goran Rđenović, Nemanja, Domagoj Kovač, Aleks Vulović, Nikola Grđan, Đera 7, Nikola Petrović, Pavle Lukić, Vuk, Srđan Ćirić, Mensur Kurtagić, Uroš Čuturilo, Igor Ninić, Saša Stevanović, Miloš Stanimirović, Branislav Dević, Ivan Božanić, Aleksandar Kockar, Ivan Hornjak, Almedin Ahmetović, Bakadu, Nikola Božović, Dejan Plackov Plackov, Nemanja Cimbaljević, Bojan Gitarić, Vlada Ivanović, Aleksandar Nikolić, Sejdo Mujčić, Dejan Janić, Galeksić, Jovan Bojanić, Marko Stojilković, Nemanja Bračko, Vladimir Vujičić, Milan Knežević, Petar Bjelić, Ejhil, Mađar 007, Zlatko Marić, Žiksi, Maxi, korespondent i
To bi bilo to za večeras. Ja se nadam da ste uživali, da ste se lepo zabavili. Tačno 3 sata i 30 minuta pošto smo započeli večerašnje druževe. Druženje, vreme za odlazak kući. Ne idemo u biblioteku, ali jednog dana, zajedno sa vama, nadamo se da ćemo 300. Izdanje proslaviti. Na tajče, 300. ćemo imati ovde, ali onda ćemo negde da se nađemo, da ne bismo ponovo pokušavali da snimimo Buku i Halabuku, već da uživamo svi, da se lepo družimo. Elem, to bi bilo to što se tiče cele ekipe Infinity Lighthouse i Lab 76, pa evo, zadovoljstvo, dragi gospodine, a možemo takođe, i da se čuje. Takođe, gospodine Erciže, ajde se čuje. To ti kažem, idemo, ljudi, laka noć, budite dobri, uf, da, boli, živi, zdravi, pravi. Mazite se, pazite se i vodite računa jednim drugima i naravno ćao svima. Ćao. Ćao.